Ćao, dobrodošli u još jednu epizodu Instacoin podcasta, podcasta u kojem pokušamo da odgonetnemo šta je sve potrebno da se jedna video igra napravi, objavi i da postane uspešna. Pratite nas na našem YouTube kanalu, pratite nas na Instagramu, takođe sve epizode su sada dostupne na audio platformama kao što je podcast.rs, Spotify, Stitcher, Google Podcast, Apple Podcast, bukvalno sve platforme, držimo sad up to date epizode, tako da bacite pogled ako vam se sluša samo u audio verziji. Ako želite da podržite podcast, to možete da uradite jednokratnim donacijama putem PayPala ili mesečnom pretplatom na Patreon platformi. Sa nama su tu standardno i naši partneri, na prvom mestu Dogma sa svojim fantastičnim hoptop pod pivom, IPA, 6,5% alkohola, voćkasta aroma, svi već znaju. Takođe tu je i Dečko Car, carski brend, ekipa braće Burazeri koji stoji iza ovog brenda, zaslužni su za fantastičan dizajn na majicima i na drugim artiklima garderobe, da tako kažem. Bacite pogled na njihov online shop dečkocar.com, a za sve slušalce Instacoin podcasta, Dečko Car je obezbedio 10% popusta na prvu kupovinu na njihovom sajtu uz promo kod InsertCoin10, naravno svi detalje nalaze se u opisu epizode. Tu je Nitea, kompanija koja u Srbiji stoji iza Herman Miller brenda. Mi danas sedimo na Aeronu, legendarnom modelu stolice koja vam daje mogućnost da sedite pravilno i koja ima odličan ergonomski dizajn jer podržava vašu kičmu za dugotrajno sedenje i tako dalje. Zaista moja velika preporuka, ja to koristim, čuvajte leđa, čuvajte zdravlje i bacite pogled nitea.rs, tamo imate sve odgovore na ta pitanja. Tu je i Play Studios Europe, kompanija koja u svom portfoliju igara ima čuvenu Tetris franšizu, najpoznatiju realno franšizu u svetu video igara. Pored toga oni rade na velikom broju mobilnih igara sa fantastičnim artom, tako da bacite pogled. Veliki pozdrav za Play Studios. I tu je Art Bully Productions, kompanija domaća koja se bavi izradom 3D aseta. Vremenom su se profilisali za izradu 3D aseta za AAA igre, znači igre koje dolaze iz najvećih studija. Tu, na primjer, imate Call of Duty Modern Warfare 2, igru u kojoj je učestvovao veliki broj ljudi iz Art Bully ekipe. Takođe, radili su i na igri Scorn, koja dolazi iz beogradskog studija App Software. A u sklopu svoje kompanije Art Bully ima i Art Bully Training Center, mesto na kome možete da naučite kako se prave 3D aseti, znači elementi za video igre, bukvalno bez ikakvog predznanja, bukvalno samo dođete kod njih, naučite kako se pravi jedan 3D aset za video igru od same prve faze do konačnog ubacivanja u game engine u kome možete zaista da vidite kako funkcioniše taj vaš aset. Veliki pozdrav za Art Bully, uživajte! Danas je sa nama Uroš Pavlović, level designer koji radi u Madhead Games studiju. Madhead Games je pre nekoliko dana izbacio svoju igru Scars Above. To je u principu jedna RPG avantura, ili RPG avantura? SF RPG action avantura. Da, to je. U pitanju je jedna science fiction RPG action avantura, smeštena u jedan fantastičan, naučno-fantastični svet. Gde se krećete bukvalno iz trećeg lica i ulozi ste jedne naučnice koja pokušava da reši misteriju koja je se desila, šta se desilo, tako dalje. Ćao, dobrodošao. Ćao, opet smo tu. Malo sam dao ovaj šlagvord za Scars Above. Generalno, hvala što si došao, drugi put pričamo. Hvala na pozivu. To. Prošli put smo imali malo širi skup, da tako kažem, bilo nas je četvoro u epizodi, tako da smo razne teme prošli, ali ovog puta pričamo jedan na jedan i generalno da vidimo kako je tekao tvoj razvojni put od početka ulaska u gaming industriju do Scars Above release-a koji pre neki dan se desio. Tako da, za početak, ajde možda nam kažeš, ja sam malo bučerao ovaj početak objašnjenja šta je Scars Above, možda je najbolje da nam ti kažeš šta je igra. Pa, znaš kako, Scars je zapravo sci-fi, kao što sam već rekao, action avantura, s tim što glavni lik, Kate, koju igrač upravlja, nije G.I. Joy, neka figura koja može sve i, znaš kao, ima i snagu i staminu i sve moguće, nego dolazi iz sveta nauke. I samim tim da bi
opstala u takvom svetu gde se našla, kasnije ćemo reći šta je u stvari backstory svega toga, ovaj, mora da koristi svoje znanje. Jer sad ona kao naučnica, ona izučava i biologiju i geologiju i svašta nešto i sve to zapravo kroz igru igrač kako napreduje, osvaja neke achievemente nešto i može da se boost, znači širi spektar znanja, samim tim otključava nove mogućnosti, kako širi znanje i onda počinje da pravi razne gadžete, oružija, ne znam, ono, imaći neki melee combat i svašta nešto, tako da, znači, dolaziš iz sveta nauke i ta nauka ti treba da bi zapravo prošao i preživio u takvom svetu. Ne možeš ono kao brute force, idem, pucam, ubijam, šta hoćeš, kao sloni se. Da, da, da. Baš, nije Doom, nije Doom. Nije Doom, da, da. Nije, tako da, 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 ovaj, a inače, Scars sam po sebi je zapravo šta se tu desilo. Ono, jednog dana kao hoćeš gledaš pomračenje sunca, ali nije mesec, nego je vanzemaljski ogroman objekat koji se pojavio pored zemlje, metahedron. I ovaj, dešava se da on se tako pojavio, šta se sad kao dešava, okuplja se ekipa, ovaj, u svemirskim brodovima okuplja se ekipa, prilaze metahedronu, treba da ga izuče, da vide šta je. A znači, to su sad ono ekipa sastavljena od naučnika, inženjera, raznih profila, znači nema vojnika, nego prostiš da vidi šta je. Aha. I dešava se da je taj metahedron zapravo njih povukao ka sebi i u stvari on bio teleport koji ih izbacio na neku nepoznatu planetu van sunčevog sistema, znači ne znaju gde su. Kad su prešli tamo, desilo se da su ono, brod se razbio, raštrkali su se i sad igrač u ulozi Kate, treba da skupi svoju ekipu da vidi gde se šta dešava. Međutim, to nije sve. Budi se u svetu koji je totalno nepoznat, onako malo bi na prvu ruku možda deluje kao da je zemlja, znaš, kao imaš kao neke poznate stvari, međutim kako vreme odmiče vidiš da veze nema sa zemljom, da si ko zna gde i nailaziš na svakakve ono, spodobe, karakondžule, ono, moraš da koristiš sve to što sam malo pripomenuo, razno razne oružje, gadžete u borbi, negdje ćeš morati koristiš jednu vrstu puške, negde neku drugu vrstu, sada ne otkrivamo baš, ono, da, igraće previše, ljudi pa će vidjeti šta sve ima od tih stvari, tako da ono. Ja sam odigrao nekih prvih 2 sata gameplaya, da, to je zaista onako, nađeš se u tom svetu, što kažeš, liči malo na zemlju, ali vrlo brzo shvatiš da to nije to. Dopalo mi se zato što ima dobar miks puzzle solvinga, znači ima nekih zagonetki koje treba da se reše. Nisu pretjerano komplikovane, barem ne u ovom prvom delu igre, ali dovoljno da začine gameplay, da nije samo idem, skupljam, pucam. Nego ima malo i tog nekog, te neke interaktivnosti gde se od igrača zaista traži da malo mućni glavom, ne mnogo, ali malo. Uključi mozak. Da malo uključi mozak, da, tako je, bukvalno. To. To je znači neki pattern recognition, neke stvari koje realno su dobra praksa. Sviđa mi se taj game design i generalno, dobro, dobijaju se hintovi pa se nagovesti na koji način bi igrač možda nešto mogao da reši i tako dalje. Ja sam se čak na jednom mjestu zaglavio, ti si me naveo na kraju, pokazao si mi... Imao si walkthrough, ono... Da, imao sam, da, bukvalno mini walkthrough, gde sam, da, u stvari ja nisam istražio jednu tačku, nije bitno sad da ne ulazim u preterane detalje, ali nisam istražio to bio nešto, nisam skapirao da to treba da uradim. I onda sam pokušavao na teži način da rešim određene stvari. Donekle sam uspeo, ali na kraju da dalje nisam mogao. Hvala za... Čak ti si mi samo rekao, pogledaj ovde malo, pomeri miša. Rekao, a da, tako je, istraži. Tako, a to je mehanika koju sam pre toga koristio upravo na takvim scenama, tako da eto, ne znam kako mi to nije palo na pamet, ali dobro. Ali svaka čast kako si onog prvog bossa sredio. I onda smo došli do prvog bossa, da. To je u stvari mini boss koji mini je boss, ono, mnogim ljudima je napravio glavobolju, tako da. Aha. Da, to je bilo, znam da si mi rekao, kao brate, kao ne znam, kao ako pređeš ovoga, kao sve posle lakše, ali to je ono što sam ti rekao, da igram slučaj, igram Elden Ring koji se hejtovao na početku, krenuo sam da igram, onda sam zahitao Elden Ring i onda sam nastio da ga igram i sad sam fuzon, ok, ovo je ipak dobra igra. I sad sam tamo, ne znam, 80 neki level i sad već kad dođeš dotle nekako navikneš na te mehanike, izbjegavanje i tako dalje, tako da mi nije bio veliki problem da rešim tog bossa, samo trebalo neko vreme da mu skinem sav taj health, ali
Na, u jednom momentu sam bio on ili ja. Da, vidio se. Znači ja malo helta, on malo helta. Otprilike po milimetar helta. Da, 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 bukvalno, bukvalno, ali sam uspeo, ispravio. Jej. Svaka čast. Ovaj, ali da, to je bilo onako, iako je puzzle, iako je na, onako, taj neki scientific pristup, borba je bila vrlo, vrlo interesantna. I evo sad kao neko ko paralelno igra Elden Ring, to je to. To je to. Da, hvala za da, poređenje. Da, da, bukvalno, bukvalno. To, to je to. Znači, to je, on ima neki određeni set paterna, taj boss, koje ponavlja u skladu sa tvojim ponašanjem. Tako je. Odlična mi mehanika kada naciljaš da se on zaštiti rukom. To pa mi da je ne bude tek carski. Tako, uzmeš i pogodiš ga kao, znaš, ipak... Da, jer ti kad ga gađaš u ruku, ne skidaš mu health. Onda sam izvao da ga gađam u neku krestu gore na leđima. A za dalje ti neću otkrivati, ostavit ću da otkrivaš dalje šta se dešava sa svim tim stvarima, tako da, carski, carski. Nadam se da ćeš uživati. Ne, ne, odlično, baš mi onako, bilo mi je zabavno i onda sam došao do tog dela i onda sam na razne načine pokušavao da rešim, sam bio, jel realno će ovako cijela igra da bude, u stvari samo treba da skapiraš šta ti igra pre toga rekla i šta ti treba realno znači, dodaviš. Mislim, nije da... baš igra za skip, skip, skip. Da, znači, da. Da, te malo, da ne dođeš kao do poslednjeg bossa kao i onda ti on kaže kao sve si mi uništio, a ti kažeš kao a ko si ti uopšte? Da. Kao skipovo sam, ne znam o čemu pričam. Da, da. Tako da, da, da. Preporučujem super, super. Da se prođe taj narativ. Kad vam nešto neko priča, obratite pažnju, nemojte samo skipovati. Da. Pazi, osim pazi ako sad, nije drugi, treći put. Pa ali pazi sad, evo, ovo ti najiskrenije kažem sad, Elden Ring ide na pauzu, igram Skars, tako da ovo, i to je to. To je zaintrigiralo me. Pohvalno. Eto, eto, bukvalno, da. A ja nemam nešto mnogo vremena da igram, znači ne igram pet igra, ja igram jednu igru i to je to. Ovo, tako da, ovo će biti onako vrlo, vrlo interesantno. Ovo, dobro, igra je izašla, znači launch date je bio 20, ne, prvi, ili tako nešto? 28. 28. februar, tako je, 28. februar. Jel imate neke inicijalne sad, kako je prošlo neke review-ove, nešto, pa, znaš kako, ide? Za sad, ja nisam stigao da ispratim, iskreno. Ono, tako koliko da sam do sada uspeo da ispratim, mislim sad, ajde, mogu kažem se ja to sad nešto posebno pratio, da. Ali vidim da ono, dobre su, dosta su dobre ocene, ono. Carski. Držimo se na 7-8, tako da... Dobro, mislim, dobro, ima, polako. Naravno, ima neki review koji malo te no, downgrade-uje, ali imaš dosta onih koji te... Pročito sam negativne komentare, mislim, na primjer, ima, na ovome, na Steamu, i od tri koje sam pročito, nijedan ne stoji. Pa eto, eto. Mislim, svako može... Nisu na mjestu. Ono, to prosto, ali dobro, mislim, mora imati da. Toga, tako da... da. Dobro, jedna od stvari koje vidim se ponavlja na komentarima, u komentarima, i to je samo treba setovati očekivanja, ovo nije AAA igra, ovo nije pravio studio od 300 ljudi, nisu uložene stotine milione, iako možda liči, da, zaista. Ovaj, tako da, to je meni onako jedan veliki uspeh da igra koja je realno AA se svrstava i meri s igrama koje da, su plod. Da, to je recimo plod, zanimljivo. Ovaj, mislim, pazi, sad, ono, mi kad smo krenuli da radimo Scars, to jest ja sam došao, on je već bio u nekoj ono, predprodukciji. Ovaj, kad sam došao tamo, video sam da ti ljudi koji rade Scars, rade ga od srca, stvarno, hoće da naprave... Tačno vidiš da je svako sebe zapravo dao tom projektu i zato možda izgleda prebacio očekivanja u vizualnom smislu ili možda čak i u mehanikama i ne znam. Ovaj, i mislim da je upravo zbog toga negde između AA i AAA ovaj, igre naš. Dosta se poredi sa AAA naslovima, to mi mislim ono, meni lično je to drago. Znači da ono, prebacuješ negde ono, kao klasu. Da. To je okej, okay. E sad vidjet ćemo dalje kako će to ići. Dobro, dobro, dobro. Ovo, meni, znaš šta, meni samo, to ono što ja kažem na početku podcasta, šta je sve potrebno da se jedna video igra napravi i objavi da postane uspešna. Potpuno tri različite tačke u razvoju jedne video igre, prvo treba završiti. Da. Dobro, znači staviti je... tačku na delo i onda je objaviti, znači spremiti je za objavu i onda je objaviti. Znači imam dosta igara koji su napravljene koji nisu objavljene iz ovog ili onog razloga. Naravno, to... Gde povučeno investiranje neće da se plaća marketing šta god. Znači ova igra je napravljena i objavljena. Tako je. Znači nešto što je zaokružena je priča, to je napolju, sad svi mogu da vide, da igraju, da probaju. Da li će biti uspešna da ili vole, da ne ovako vole, ili onako, šta vole, god. Da. Da, ali ja mislim da je ovo jedna i posebno odnos cene i onoga što se dobija su tu. Znači, to je dobro izbalansirano, znači neko što igra 60 evra i ne može da se očekuje će biti ne znam koja količina kontenta ovakvog ili onakvog. Ne, igra ima jednu priču koju želi da ispriča i meni to, barem po onome što ja vidim sad, jer
narativno se gradi cijela priča, mi upoznajemo likove, vidimo upravo situaciju da, u kojoj su se oni našli, kako su oni iz te situacije došli do tačke gde igrač počinje da igra igru i tako dalje. Respekt. Je, pa hvala. Eto, bukvalno, bukvalno. Dobro, ništa, zaista želim ono sve najbolje što se tiče Skarsa, pričat ćemo još posle o Skarsu, a kaži se ti meni, otkud ti u game dev priči, kako si se ti zarazio tim crvom pravljenja igara? Pa znaš kako, mislim, ja sam prvo počeo, ono, ajde sad, ono, kad sam bio klinac, voleo sam, ne znam, stripove, Star Wars, Star Trek, Star, sve i svašta, mislim, to je ono, ja sam 81. godište, tako da... Ja sam iz onog analognog doba. To je to. I sve je to meni bilo jako zanimljivo. U nekom trenutku sam se slučajno prebacio na epsku fantastiku i tu sam se negde malo lokovao do dan danas. Mislim, volim ja i dalje Star Wars, ono se ne lažemo, ali... Znači, ono, SF. Ali negde sam se, ono, znaš, kao taj misticizam i sve to nešto što se dodatno krije iza svih tih, ono, stvari. Pogotovo u Gospodaru prstena, kad sam to ono prvi put pročitao. Tu sam se, počeo sam da crtam i onda mi je to bilo zanimljivo. Onda sam, pošto sam bio klinac, ono, peti razred kad sam pročitao knjigu, kasnije sam morao ponovno da počeo da bi razumeo zapravo, suštinski, ali sam od tog momenta recimo počeo lupom na časovima istorije. Počeo sam da crtam lekcije, ono, bitke, ono, i onda to sve nekako skiciram, upišem neko ime kao ovaj vođe, onaj, ono, i to je sve na crtežu. I onda dođem kući kao to učim iz crteža, kao, znaš, to mi volio sam na crt pre nego da zapisujem, kao pećinski čovjek. Da, to. I onda malo po malo, znaš, ono, bavio se crtanjem, imao sam privilegiju, ujak moj je bio veliki kolekcionar stripova, onih horror almanasi, stripoteki i tako to i to mi je, znači, ne ono Zagori tekst, nego baš ono... Da, evropska škola stripa, tako je. Najbolja, da. Bilo je i onih, ne znam sad, Den i svašta nešto, Apokalipse, Drugi svetovi, sve ono što se danas i ne pominje od tih stripova više. Da, meni je bio iz tog vremena, na primjer, Aster Blistok bio. Da, to je isto bilo. On je baš bio brutalno hororičan, onako brutalan je bio, da. Space. To mi je bilo, znaš, i tu, samo onaj kolorit koji je bio onako zanimljiv. I to je nek, znaš, boleo sam to da listam, da se igram s tim, krenuo sam da crtam, da žvrljam onako za sebe i negde u srednjoj školi sam saznao za školu stripa Đorđe Lubača kod Vlade Vesović. To mi je bilo kao otkrovenje, znaš, kao ja klinac ono iz Lajkovca gde nemaš ništa, ono, vezano za tako neku, ono, malo mesto, znaš, ilustracije, crteži, bilo šta tog tipa je tamo bilo nebitno. Nije primjenjivo, da, uopšte, ma, naravno. Da. Ja sam onda krenuo da putujem iz Lajkovca za Beograd u školu stripa. To je bilo nešto utorkom, četvrtkom, vikendima, ovo ono. Da, u stvari u srednjoj školi sam, bio sam u drvnoj školi na Dorćolu. I to mi je recimo bilo zanimljivo, kad sam počeo da radim 3D. Znači to je sve bilo u tom nekom periodu, znaš, kao škola stripa, onda dolazi na neko kompa nešto, 96. 7. Kao, prvo je bio 3D studio. Alatova za modelovanje, bio je samo 3D studio. I onda se pojavljaju 3D studio Max, prva verzija neka. Ja donosim to u drvnu školu, kao instaliram u kabinetu tamo. I odjednom kao vidiš, kao možda slažeš neke kocke u prostoru, postavljaš, ono, to je u stvari ono što je danas blockout kad radiš scenu. I svi ono kao, wow, vidi kao šta može se radi. Ne moraš da crtaš rukom, nego kao slažeš kocke. I tako malo po malo, bio je negde mix crtanje, 3D, ovo ono, i negde me lagano, ono, 3D sve više i više odvlači, čak i od crteža. I da, u nekom trenutku sam počeo bio da radim. Prva firma gde sam radio, to je bila neka Božić i sinovi, Govi Group, tako nešto u Pančevu, nebitno. Radili smo, ne znam, reklame za neke Engleze, Ministry of Sound, ovo, ono, nešto. Ba da. Ja u tom trenutku ne znam šta je Ministry of Sound, nemam pojma, ne interesujem. To je bilo postrko. I malo po malo ja shvatim da mene ne zanima toliko finalni output da bude 2D. Ono, kao video, snimak, fotka, nešto. Ja hoću da mogu se krećem oko 3D objekta. To je u stvari igra, jel? 3D. I onda ono, malo po malo, tu sam radio te neke stvari i pojavio se Gamius. To je jedna od prvih naših firmi koja je radila video igre. I tu smo radili, bila je neka igra Wheel of Steel, to je ono, real-time strategija, ne znam šta sve, custom engine pravljen tu u Beogradu, ono, u zgradi Bigza, ono, to. Gore,
tu nas je bilo par, ono, mogu slobodno reći ludaka, ono, ali pozitivno. Ovaj, i tu smo ono radili, tu neku igru razvijali, to je bilo ono okej okay kad se pojavilo. Poslije smo na istom tom engine-u napravili još jednu igru, čini mi se, da, još jednu. E onda sam ja lagano počeo da prelazim na mobilne igre, to je bilo već 2010-a, negde tamo, otprilike 11-a. Tek je krenuo Android, ono, da nešto može, kao. Da. I meni to je bilo interesantno, znaš, nije previše zahtevno u grafičkom smislu, lako se pravi, brzo ide. Međutim, bilo je nezgodno, šta god u tom trenutku si pravio, bilo je skup u smislu grafike. Znaš, ok, napravit ćeš ti brzo grafiku, ali ti procesori na telefonima nisu još uvijek mogli to da guraju. Skup u smislu zahtjevnosti hardverske. Da, skupo, jest. I malo po malo, sjećam se, 2011. godine smo pravili neku igru od artista, bilo je nas troje, da. Ovaj, napravili smo za godinu i pol dana 1000 aseta. Igra je, mislim da se zove Anargor ili tako nešto, World of Anargor, tako ne, ima, ja mislim, dan danas na ovom Play Store. Wow. Probali smo da iskopiramo, tu sam napisao i narativ, i odradio game design, i level design, i onda prešao na modeling animacije. Mislim, to je sve okej, okay, to je za mobilni, znači nije to, sad nije gledaš pa kao aja, kao nije to to. Da. Za to vreme to bilo maksimalno što je moglo se izgura na mobilnom. I to je izgledalo kao neki, ono, Skyrim sa AliExpressa na telefonu, otprilike. Da se tako, pa ne znam kako drugačije da ga ovaj. Znaš, kao, mi smo ono za godinu i pol dana napravili, kad kažem 1000 aseta, nisu to sve modeli, tu su i animacije, znači ono anim, u Unity smo radili. Evo, fajlovi koji se koriste u igre. Jeste, znači teksture, anim fajlovi, ne znam, modeli, audio fajlovi, svašta nešto. I taj momak s kojim sam radio grafiku, pošto devojka koja je također radila to, ona je radila na ikonice 2D i to. Ovaj, e da, posle smo našli još jednog momka koji se uključio da radi 2D, a nas dvojica... Izvini, samo to je sve u okviru Gameusa ili ne, je to... Ne, nije, to je druga neka firma. Opet firma neka, da. Da, iz Novog Sada, Dunavnet ili tako nešto se zvao. Dobro. Ovaj, i to smo radili. I taj momak koji je radio sa mnom, Miloš Savković, on je sad u Art Bulliju tamo, na, od Lidova. O, mi smo funkcionisali tako da bukvalno ja mu kažem šta mi treba. Ne moram da mu nacrtam, ne moram, znači bukvalno funkcionisali kao jedan mozak. Ono, ja kažem, treba mi srušena kula koja gleda, ima prozor. I on čovjek uzme napraviti. Ja ubacim na mapu, ono, u Unity, pošto ja tad nisi mogao koristiš landscape, ono, da sad paintaš teren i to, jer je to bilo preskupo za telefone, nego smo, ono, uzmem u Maji pa izmodelujem teren. Pa na, kao jedan aset. Da, bukvalno ploču, ono, pa onda to isečem na više, manjih zbog streaminga da bi moglo se pali i gasi. I onda sam na tome crtao staze kuda će da ide, pa smo pravili neke shadere gde možeš, ono, odvajaš kanale pa paintaš na više tekstura. Izgleda kao landscape, onako. I šta je još bilo? Da. Onda smo to sve tako napravili, spakovali, ubacili VFX, svašta nešto, znači kao igra radi, čoveč. I to je bilo, boga mi je... Solidno, čak je bila i piratska verzija. Ujevi. Da, našli smo poslano. APK neki. Da, neki APK, ono, skineš sa nekog X mesta, ono, Fire, da. Tako da. A šta je bila igra? Šta je, koji je to žanar? Šta je to? To je bio neki, pa kao Skyrim, onako RPG neki, s tim što nisi imao open world, naravno, nego je svaka mapa imala svoj neki story. Ti se, ono, na početku mape se učitaš negde, jel, kreneš, ono, da. Kao board game, imaš tablu i krećeš se po tablu, u stvari. S tim što ne vidiš kraj table, zašto sam ga ja zatvorio, ono, planinom ili šumom ili nešto. Da. I krećeš se po tome, znaš, izmodeluješ ono kuda će da se kreće lik, koliziju koja se ne vidi, samo udaraš u to da ne možeš da prođeš i piči. I tu je bilo i nekih i bossova, i skeleti, i svašta nešto, ono, orci, čudovišta. I sve to je radilo na telefonu i to je bilo super. Posle toga smo radili još gomilu nekih malih, ono, mobilnih igara, bio sam još nekim firmicama tu gde smo radili to. I moram da priznam da sam lagano počeo da gubim taj entuzijazam od tog Anargora pa nadalje. Nekako je počeo da mi opada entuzijazam, nisam više osjećao, znaš, sve te male igre i nekako mi je ono kao, reče, nisam to hteo da radim, hteo sam pravim stvarno nešto ozbiljno. Gospodara Prstenova igru. Pa, na primjer, da. Ovaj, i malo po malo padne meni na pamet da, ono, dođem u Medhead. Igrom slučaja, ovaj, neke ljude sam već znao, za neke sam znao, a da nisam ni znao da su u Medheadu, na primjer. Aha, cool.
To, i ono, sjajno, razumeš, ovaj, i ništa, ja kao, ajde da konkurišem, baš na poziciju level dizajnera. Ne sad, ja pošto sam ono, karijera mi je nekako me, ono, usmeravala me, ne znam, i modelovao sam, i rigovao, i animirao, radio svašta od toga. Ali sve to što sam radio, sam zapravo radio, jer ranije nisi imao ono free asete da poskidaš pa kao složiš neku scenu, nego uzim pa napravi pa stavi u scenu. I silom prilika sam sve što sam hteo da napravim, morao prvo da izmodelujem pa da napravim neki set, ono kao, znaš, kao sad imaš scenu pa si složio sve, to sad odeš na store, poskidaš, ono marketplace, sve što treba. Ali, ovaj, a inače kao klinac sam jako voleo da recimo, to sam pre par godina našao, bio staru svesku iz matematike, na primjer, iz osnovne škole, gde sam, tad nisam igrao igrice, nisam znao za igrice tad, sveska kvadratići, onako, i onda sam bukvalno u kvadratićima crtao kao lavirint, pa čudovište, pa ovdje imaš neke bodlje, pa tek posle ono upoznanje sa Princa Persija i koje šta, ali znaš, kao crtaš, ono, to je u stvari, to je to. Ono, preteča to je to. Level design. Tako je. I evo, danas radim u Metheadu kao level designer. I da, kad sam se prijavio, dobio sam neki test koji sam trebao da uradim. U tom periodu mi je, to je bilo 2000, pa da ovo posle korone. U stvari, ja sam za vreme korone počeo da radim u Metheadu, ono remote, znači nismo bili ono u studiju. Da, fizički, da. Da, do tad sam radio neki freelance i consultinge u igri, ono, upravljanju igara i to kako šta funkcioniše. I generalno ceo taj freelance i sve to mi je bilo ono više ono, na vrh glave, pogotovo kad si porodičan čovjek, treba ti ono da imaš, da znaš kad šta radiš, da se posvetiš i porodici sve ovako kad si i freelancer. I da znaš da će da bude lova tad i tada. Ne? Pa između ostalog, znaš, ono, ti u freelancu nekad bude wow, nekad bude onako, neka, ali nemaš neki ono kao to je tako i super. A ja opet s druge strane, samo od onih ljudi kao daj da ti napravim i napravit ću ti, ono, mogu i da smislim to, ali da se ja bavim sad nekim, ono, da vodim neki posao, nešto to, nisam iz tog svijeta. Da, pa dobro. Ne idem to. Tako je. Tako da sad ja da budem i ono, da se pričam s klijentima, da govaram to, neko drugi nek radi, ja ću da pravim što treba. Da, i onda kad sam hteo da dođem u Metheadu, dobio sam taj test neki da radim, a neposredno pre toga sam, da, radio sam, pre nego što sam došao u Metheadu, nešto kratko sam radio sa ova igra Rip Out što je izašla. Znači, sa Goranom Rajšićem, ekipom. Tako je, da. Sa Rajšićem. Bukvalno mjesec dana pred dolazak u Metheadu sam sa njima završio. Neki brod smo modelovali nešto. I dobijem test da radim. E da, u tom periodu sam se jako ložio na science fiction. Ali ne ono science fiction, nekih ono high science fiction, nego ono drevne civilizacije, mogućnost vanzemaljaca, negdje blizu. Aha. A mislim ono, dobro, sve ono kao ancient tailing, samo ancient frizuru, ono da. Tako je. I onda mi je to nešto bilo što zanimljivo, kaže, znaš, u tom trenutku mi je bio zanimljiv onaj Prometheus film. Aha. I sve to nekako, i dobijam da radim test koji mi liči negde, nekako me podsjeća na sve to, i ja odlepio, reku, je, kao, sa, ono, bukvalno ono, osmeh na lice, kao, vidi šta radim, čovječ, ono, palim Unreal posle 10 godina, ono. Da. Jer ja sam prvo počeo da radim u Unrealu, to je tad je bio Unreal Development Kit, nije bilo ovo ko sad kao Unreal, nego nešto, ono, ličilo je na ovo što je, u stvari ličilo je do ovog Unreal 4.26.7. Međutim, zbog tržišta i potrebe, ono, jel, produkcije, ja sam prešao u Unity i to je kao s konja na magarca. Mislim, nemam ništa protiv Unity, ali prosto mi je ono što dobijem tebi, u Unrealu, tebi, da. Meni, da. Ne mogu da, mislim, lično neću da sada ljubim Unity, nego prosto mi je ono. I onda kad sam došao kao, test radiš u Unrealu, kao, hvala samo za test. Da, ništa. da se ja ono, urem, osvežim u Unrealu, ono, nova energija, razumiješ. I to mi je bilo zanimljivo. Dobio sam tipa 10 dana da uradim test i radim ja to. I sad slažem ja. Šta je bio test, da smiješ da kažeš, mislim ne u detalje, ali kao praviš level neki? Level design. Okay. Ono, slažeš blockout i to. Ja ništa, krećem da slažem to i slažem. 7 dana sam ja to nešto pravio i obuđio i jedno večer, to ono 7. dan, otprilike 8. nebitno, sjedim sa kumovima kući, kao pijemo kafu i mene non stop to bocka nešto, nije to što sam hteo. I ja onako iz čista mira, rekao je, kume, sjedite vi, odu ja do kancelarije, pošto imam svoju kancelariju tamo u Valjevu, rekao, aj sjedite vi, hoću da odem da, neću da šaljem, hoću da napravim ponovo.
kada napraviš ponovo, koji si lud, kao treba šalješ ono, prekostro. Ma rekao, hoći ponovo, ne sviđa mi se, ja nisam zadovoljan s tim. Rekao, sedi ti još i ono, eksirao kafu, otišao, bukvalno sam zaglavio do 5 ujutru samo da postavim base block out, dok sam još imao ono, ideju. Naboj taj, da. Bukvalno sam drugi nivo, sve iz početka napravio. I da, sve vrijeme sam slušao neku ono, sci-fi, miksovi, muzika, Prometheus, ono, što bi rekli, pičite hype onako. Tako, ložiš sam sebe, da? Bukvalno. I onda stavljaš neke kugle, neki zraci, neko ludilo, magle, ono, ja primio se ko ću idem ovdje. Onda ono, poskidao šta sam mogao sa onog Unrealovog marketplace-a nekog, oni free asseti, i kao ajde, poslužit će. I to mi se svidjelo. No. E, posle kad sam došao u Medhead... Znači, kako je prošlo to? Mislim, dobro, znam da je prošlo dobro, nego kako je bio ono, feedback na, pa, na okay. To? Mislim, ono, moglo je to još da se i optimizuje i koje šta, međutim, ja obzirom da sam to ono... Za da sam ja večer. To što sam pa veče i po dan i po delike, da sam ja to rastegao na tih 10 dana, bilo bi to dosta drugačije, možda i optimizovanije i malo bolje ispraćeni neki ono, ovaj, zadaci, ali dobro. Ovo, i onda dolazim i kao radiš, kao, do tada nisam znao, znaš ti kad radiš test, ne znaš šta te tamo čeka. Da. Dolazim u Medhead i kao scars. Ju, kao. A meni ono, entuzijazam 100+, kao, džš, kao, wow, čoveče. Bukvalno, znaš kad radiš posao koji, ne samo da voliš posao, pa kao radiš iz ljubavi, nego ne idem iz kući, brate, ne idem kući, noću se ono, u kancelariji da radim. Ovo, kao, kako da nateraš čoveka da radi preko vremena, daj mu to što voli. Pa to je to. Šalim se. Ne, to je kod nas, ovaj, nije praksa. Da. Ovo, ali prosto, znaš, ono, setiš se nečega pred kraj radnog vremena šta bi mogao da implementiraš i kao, ajde da probam još ovo, još ono, još ovo i prosto te vuče. Znaš, i lepo ti je, to, voliš da radiš to. I ekipa s kojom sam, kad sam počeo da radim s Karsu, ovaj, ostali level dizajneri, tu je bio Boris Radujko, on je lead level dizajner. Jako je ono, čovjek ovaj, potkovan raznim stvarima, arhitekturom, istorijom, geologijom, biologijom, znači svašta nešto. Ono. I bukvalno takav lik kad uzme da radi level dizajn, zna, vadi reference iz glave, bukvalno. E sad, to bih volio da pomenem samo razliku između, mislim, možda neko bude hteo da se bavi level dizajnom, ali level dizajn sam po sebi nije ono kad uzmete lepe asete i stavite na scenu. To je level art. No. A level dizajn je da osmislite prolaz. Kuda će da se kreće karakter, kakva će to da bude ta imerzija. Ovaj, znaš, da mu napraviš nekde, da se nešto provlači, da ima neke traverze, da se nešto pentra, znaš, to. Ja prvo napraviš onako od kocki, naslažeš, bukvalno primitivni oblici, ono, kugle, piramide, valjci, ne znam, kocke, protrčiš par puta da probaš to koliko, kakav je tajming, ono, što se kaže, na golo, onako, da nema ništa, da, neku interakciju. Pa onda koliko bi bilo tajminga, ako imaš neki encounter da te nešto napadne, zaskoči, pa onda, ako imaš još neku mehaniku, e onda treba da sve da izbalansiraš, da bude optimalno, da ne traje predugo, jer postoje igrači koji će realno, ono, ne sviđa mu se ambijent, zona, neka, biom u kom se nalazi i hoćeš to pre da izađe odatle, ti nećeš sad da ga isfrustriraš, ali opet nećeš, ni ako se nekom svidio, da ga što pre izbaciš odatle. Znači moraš da nađeš neku, ono, sredinu, da ovi što se more što pre izađe, ovi što uživaju da imaju dovoljno. Da. Tako da, znaš, to je ono, e, tek posle ide level art, gde se stavljaju ti kao lepi aseti, to praviš da izgleda ono kao final, svetla, efekti. Jel to radi level designer ili to preuzima art team? Znaš kako, mi smo recimo konkretno na Scarsu radili smo ovako. Kad sam ja došao, ideja mi je bila, pošto taj blockout radi od nekih tih ono, osnovnih oblika, e sad, da ne bi baš bili osnovni oblici, ja sam onda uzeo pa izmodelovao najosnovnije, znači prvo smo skupili reference. Ono, ne znam, vidjet ćeš već kakvi su biomi tamo u igri, a onda smo skupili prvo reference, naravno ispratili narativ da vidimo šta im treba, i game design, ovaj, i našli reference, pa smo sa concept art timom to razradili ono, na osnovu referenciji, šta može, kako, onda smo... A reference su fotografije... Da, fotografije, slike, filmovi, strip, screenshotovi, da. Knjige, stripo, može tekst da bude referenca, pa da ti ono, dođe concept artist i nacrta po tekstu. Da. Mislim, to je ono, ređe, ali to je u stvari kao po narativ, dizajnu kad bi zrtao. Tako, da. Napravili smo te osnovne oblike, znači izabrali reference, okej, okay, to nam treba za
taj i taj biom, ne znam, lupam pećina ili sneg ili nešto, izabrali smo određene detalje sa referenci i šta smo radili, onda smo seli, napravio sam u blenderu recimo osnovne oblike. Znači ako je neka stena koja je malo nešto ili uvrnuta ili ovako ili onako, znači to bude baš ono low, low poly. Kao kad bi da izmodeluješ custom koliziju za neki high res objekat ili nešto. I onda smo od toga slagali taj block out. Jer onda ti kad prolaziš, donekle imaš osjećaj zapravo kako će to da izgleda. Malo više od tih kocki običnih, a daleko slabije od finalnog arta, što je i logično, nećeš odmah gubiti vremena na to. Da. I dok smo mi slagali to i gledali kako to sve izgleda, za to vreme je 3D ekipa te iste asete uzimala i od njih je pravila finalne asete. I onda su zadržali i veličinu i ne znam, onaj pivot gde se nalazi, mm-hmm. Mislim, da, počeš i ti da radiš. Počeš sam da radim, pa znam, da. Pa zato pričam, da. Ako, pošto znam da znaš. zadržali su sve te osnovne stvari. I onda je nama bilo lako da oni to kad završe, mi ovam u block outu selektujemo, znači ako imaš neki stub, koji ima neki stub, ne znam, naziv, visoki stub, static mesh, nešto, ne pojma, on tebi napravi finalni aset i ti taj stub zameniš sa tim asetom. I onda se on zameni svugde na sceni. Svugde gde koristi. Tako je, nećeš ponovo istu stvar stavljati. Da. Meni je bilo, koliko sam pravio neki level, kopiju levela iz neke igre, pa sam tedim zbog odnosa proporcije i ostalog, onda sam za, na primjer, uopšte nisam uzimao sa stora aset drveta, nego sam uzeo jedan cilindar, razvukao ga i na njega stavio kupu. I dobio sam jelu. Dobio sam jelu, na nju sam stavio zelenu teksturu, na ovu sam stavio brown teksturu. I to, pa to brate, ti je, da, to je drvo. Nisam stavio jedan cilindar koji stoji u prostoru da mi glumi drvo, pa, nego sam ti... samo malo. I potpuno je drugačiji osjećaj, ti si već, ti osjećaš tu šumu, ti malo osjećaš... Malo je više to, nego bukom. Da je samo kocka. Da, tako je. A kocka bi radi isti posao kao što radi to. Da, ali bukom. Ti treba da osjetiš malko. Znači, da. Ok, ne treba preterivati, ljudi se često prevare, da, ne treba ići u detalje, krene da ubacuje, ne znam, sve super, ono, nemoj to odmah, doći do tog dela, to je posle radiš, ono, uzbrš kafu, da. Skuvaš i slažeš to, lepo, igraš se. Ali prvo da napraviš taj prolaz, da se osjeti prostor, da se osjeti atmosfera. Onda recimo šta je još uloga level dizajner. Ja recimo sad u Metheadu kad radim ovaj na projektu, pravim neki, dizajniram neku zonu. Ok, pa praviš sad neku zonu i u toj zoni šta treba? Treba da znam kakva će bude atmosfera. Pa kažem audio timu, ej ljudi, treba će mi recimo da se čuje ovo, da se čuje ono fijuk vetra ili zavisi šta praviš. I onda i oni znaju u kom pravcu će to ići, znaš, i oni onda malo prođu kroz level, vide kako će to da izgleda kroz mapu i već to postaje negde, onako dobija neku celinu. VFX ekipa koja radi partikle, kažeš, treba će mi, ne znam, ili magla ili ovo ili ono, onda ti oni to prave, jer ti kad radiš kao level designer, ti dok radiš block out, onaj layout kako će izgleda mapa, ti faktički bi trebalo već u glavi da imaš neki level art, onako basic. Da. Dok radiš layout, ne očekuješ ti da će neko drugi to imati, ali ti treba drugima kasnije da objasniš šta si hteo tu da postigneš. Da. Znaš, tako da level design je baš onako ko voli da se da pravi svet, bukvalno. Znači to je ono. Bukvalno. Znaš, e sad da bi bio dobar level designer, mislim, ja ne mogu da kažem dobro za sebe, okay, da, ja sam mogu dizajner, ja kažem. Ali moraš da znaš, ne samo da igraš igre, naravno, treba igrati igre, tipa, ne znam, kao ono, Last of Us, on ima možda najbolji level design. Imaš ti sve vreme, sve je linearno i ideš kroz, faktički, ako ja to kažem, ideš kroz cev, zapravo, ali imaš utisak i da si na polju, i da si ovde, ali tebi je to sve zatvoreno, znaš, ti si faktički sve vreme u nekom... Da, on te vodi, tako kod je. Da si na šini. Ali... Ne možeš ideš nigde osim tamo gde predviđa, ali imaš utisak da si ti otišao oko neke zgrade, oko nečeg. Ono. To znaš kako, kad uzem da crtam recimo na papiru neku mapu, to zamišljam onako kao hodnik, zamisliš da imaš hodnik, pa imaš u sredini ti je ono glavno, to gde se šta dešava, pa onda periferno malo, recimo prvi nivo taj periferni je neki exploration, pa onda sljedeći taj periferna zona neka može da bude baš ono secret neki, gdje baš hoćeš da nagradiš nekog što se zavlačio po nekim budžacima. Znaš, to je ono, ali i dalje si ti u nekoj ono... Da, igraš da bi prešao igru, nije morao da ide tamo da traži. Tako je, osim ako nije open world, to je onda skroz druga filozofija. Mm.
Tu se onda baviš nekim drugim da. stvarima. Da, mislim, napraviti open world koji ima smisla je onako nije... Ma nije naivno. Ozbiljna je stvar, baš je... Jako su velike istraživanja za open world, tu se ne ulazi tako ono, kao glavom kroz zid, znaš, tu moraš... Ja ono, mislim, meni je, pošto ja inače bavim ono, pored pravljenja igara, meni je ono, hobi da idem da planinarim, da se zavlačim po nekim budžacima, ali ono, kao mačetu na leđa i polako, ono, u šumu i tražim svoj put neki. Znaš, i to mi mnogo znači zato što faktički prolazim kroz nešto kao lik u video igri. Znaš, možda to zvuči sad malo čudno, ali ono, prođeš i dobiješ osjećaj za neke litice, provalije, stene. Zavlačim se, recimo, uđem u neku napuštenu fabriku pa gledam gde šta ima, pa znaš, kao, wow, kako to je nekad izgledalo. Pa tražiš dobre te neke ono, momente, reference, uzmeš slika šta ti treba. Pa, mislim, masu tih stvari ti ne možda nađeš na netu zato što ne idu ljudi na taj način. Ili ne gledaju iz te perspektive, da. Tako je. Znaš, a meni je sve ono, ili kroz strip, ili kroz igru, ili kroz film, kroz ono, pošto ja inače obožavam horore, onda mi je to ono, pogotovo folklorna fantastika, to mi je ono... Da, meni to, meni, to mi je najizdiviji žanr. Pa jeste, zato što, znaš kako... Blizu realnosti neke kao. Jeste, a ja uvek kažem, ako hoćeš da postigneš neki užas, nemoj da humanizuješ čudovište. Čim ako čudovište počne da priča, pa ti nešto imaš neku interakciju, tu već spada na nivo te neke mistike, zato što čim ti ostvariš komunikaciju sa nekim ono, akrepom, to je ono već, nije više to. Znači, to je tu došlo da te pojede, ubije, odnese, ne znam šta će ti vidjeti. Meni u horrorima najgora stvar kad ne vidim šta je, samo vidiš naznake. I onda kad se to nešto pojavi, mogu da odahne, znaš, ok, sad smo ga vidjeli, sad znamo šta je, ok, ajmo idemo dalje. Mislim da je Hitchcock to jednom bio rekao, tenzija traje dok je pištolj uperen. Kad opali, tenzija prestaje, iako promaši, ako pogodi, kako god, ali dok je pištolj uperen, do tada traje tenzije. Tako ti je u hororu, dokle god osjećaš da nešto treba da se desi, pa se ne desi, pa opet nešto treba da se desi. Hoće li više, brate? Samo nek se desi, makar i crko, no. Da, bukvalno, to je to, znaš, i onda... Onda to treba postići čak i kad radiš igru. Znaš, ok, u filmu, ajde, on ti tamo daje tenziju, pa neko svetlo, pa ne, ali to je sve isplanirano u detalja. Ti u igri ne možeš 100% znati da li će igrač baš odavde da nešto da vidi ili će možda u tom trenutku da okrene kameru tamo, a vamo se nešto desilo. Znaš, to opet, znaš, tu se onda malo to... Da, usmjeravanje igrače tu malo... Jeste, da nešto ne propusti, da negde ne zezne taj osjećaj. Osjećaj, da. Da, dobro, opet i zavisi od igre, no u igri kao što je, na primjer, The Last of Us ili Scars Above generalno, gde si ti dosta lepo upućen u kom smeru treba da ideš. Opet postoje mesta na kojima sam ja, jer ja kad igram igru, onda ja, ono, prelazim je 100%, imam taj completionist sindrom, i onda ja pokušam da istražim, znaš, vodim se onom levom stranom. Idem dokle god su mi neprolazne stvari na levoj strani i onda idem i eventually ću naći nešto. Pošto sam znao da ima toga, onda sam to probao da ti prekinut ću ti na par mjesta to. Aha, dobro. Znaš kako, imaš recimo momente, sad ono kao igrač ide kroz neki tunel i traje neka pećina neko vreme, ne možeš igrača dugo držati u zatvorenom prostoru. Neprijatno je, umara, ljudi onda odustanu, ne mogu sad više da igram, pa onda sljedeći put će još manje da igra. Znaš, moraš malo da mu daš da diše. Da. Šta to znači? To znači da ti ako vodiš igrača kroz tunel, moraš mu u nekom trenutku dati malo veću prostoriju. Ok, ako nije izašao iz pećine, napolje, na ono, kao promenio biom i to, daj mu moment da mu kamera pukne negde, pa čak i u mrak. Znaš, tako da trudio sam se da negde vidjet ćeš kad budeš prolazio na nekim mestima, imat ćeš gde te litica, zid se naginje recimo na tebe, a ti trčiš po ivičice dole ti provalije, znaš. Ali to je kao prostor, ono, ti vidiš tamo drugu stranu, ali ti s tim nemaš ništa, mislim, ne možeš da pređeš dole. Tako da, onda imaš utisak gde samo u većem tunelu, ali ono, možda diš kao... Da, meni je to bilo, sećam se kad sam igrao Half-Life prvi put. I igra, ti si sve, ti igru počinješ u podzemlju, ti si sve vreme nekom podzemlju i sećam se momenta kad sam video nebo. Da, kao jako super. Bukvalno, jer ima deo, ti konačno izađeš nešto na površinu, izađeš na površinu i bukvalno sam bio fazonu nebo, konačno,
ali te igra dalje vodi da ti se opet vraćaš dole. To je ko u Matrixu, ono, kada si izašao iznad oblaka, a vidi kao postoji nešto iznad. Da, i bukvalno mi je bio taj moment kao, čoveče, vidio sam nebo, kao, okej, idemo dalje. Znaš, to. Mnogo mi je značilo. Pa, zato što moraš da praviš tu vrstu pauze, ne možeš konstantno, čak i ljudi da nisu klaustrofobični, to umara, psihički te, ono, znaš, da, nevjerojatno sam, koliko smo mi, više, ono... Da, koliko god da, da se mi u igrama krećemo kroz nekom, u nekom virtualnom 3D prostoru, mi smo opet i dalje ljudi od krvi i mesa i nama su čula tako kakva jesu i ti moraš da dobiješ dozu nečega. Ja znam kada igram igre, obično kad su to neki ono, fantasy igre gde imaš ono puno nekog dungeon crawla, gde moraš da uđeš u neku tamnicu da istražuješ, bukvalno imam neku dozu tenzije kada treba da uđem u tamnicu, jer znam da neko vreme sad neću videti na polju šta je. Iako ja u bilo kom momentu mogu da iz te tamnice fast travelujem bilo gde u igri. Iako to mogu da uredim. Da, pa uvek, pa ali... ja sećam se kao Skyrim kad sam igrao, pa kad uđeš u neku pećinu, ono, dole, duboke, da. Jame, ideš liftovima nekim, pa nikad stići, pa i kad uđeš dole, nikad izaći posle, ono, i kad izađeš napolje gde si bio pre realno 15 minuta, wow, kad nisi bio 15 godina napolje, ono. Da. To je, znači, moraš igrača da ga, ono, razmrdavaš, znaš. Možda bude u zatvorenom, ali ubrzo mora bude na otvorenom. Ako je dugo na otvorenom, dajmo malo skučenog prostora da se oseti da je negde ušao kao samo i on tu, pa je na sigurnom, pa će to u nekom trenutku dosadi, pa da opet mora nešto otvoreno, tako da... Znači, rekao, level design kad radiš, prvo što treba se zapitaš da li to što slažeš, da li je zabavno. Okej, ajde, ako je tebi zabavno koji slažeš, a da li drugima zabavno? Znači, mora to neko da proba, da ti da feedback. Problem je kad dugo radiš neki deo, što izgubiš negde i malo i osjećaj. Znaš, to je ono, treba ti druga glava da to ovaj, validira. Druga luda glava da. Da to proba. Ovaj, tako da, znaš, to je ono, zanimljiv je posao. Biti level designer. Vrlo interesantno, da. To je. A level design, izvini, inače, level designer zapravo treba bude negde i game designer. Jer game design sam po sebi bez level dizajna teško možda funkcioniše, jer mi smo recimo dosta smo često na Skarsu kad smo radili neke delove napravimo u level dizajnu, u blockoutu, koji deluju dosta onako zabavno, zanimljivo, a da nisu bili planirani da budu takvi. I onda se tu onda malo i oko toga se stvori neki narativ, neka mehanika, nešto zanimljivo, naš, što je planirano za nešto drugo, pa se možda tu implementira, naš, obogatiš dodatno. I poenta kod level dizajna nije da se nasumično prave zone. Kao sad je ovako, ono je onako, nego da ima neku vezu, da ima neku cjelinu, to zašto da je to tako. Da ima prelaz, da. Da, da ne bude kao sad sam u ovoj sobi zato što je ovakva, pa evo prođem kroz tunel, sad je, a tamo je nešto drugo, ono skroz levo, ko da nije deo toga. Znaš, moraš i tu malo da nije nasumično slagano, nekoliko fancy cjelina spojeno crevom nekim, tunelom nešto. Tako da... Znaš, sve je to, ovaj, nije baš samo da uzmeš da slažeš. Da, jeste, pa dobro, to je čitava disciplina za sebe, mislim, i ima taj umetnički element, ali jeste u svrsi faktički vođenja igrača kroz sve te igre. Da. Jer ti u stvari treba da ga navedeš da prođe kroz stvari gde će dobiti najveću količinu nagrade i izazova za to zbog čega igra i to igra. Upravo, to je to. Ovo je, da, vrlo interesantno. Ovo, kaži mi, si za pivo možda? Pa ne znam da li bi... Može neko malo, pivce. Znam da voziš, pa, ali nećemo mi još skoro, tako da jedno pivo, doviđenja. Čekaj. Prošli put me ovo pivce... Da, pa zato, znači jedno je sasvim dovoljno. Ali smo popili bili pod... 3-4 čini mi se. Da. Pa dobro, sedeli smo, brate. Nešto smo se baš bili opustili. Da. Dobro, bilo je super. Ej, dečko, sad ima za tebe majicu, druga majica. Aha, hvala. Jednu si već dobio, evo je ova. Ovo je nova serija. Tako da, ja ne znam, ja sam stavio L veličinu, ne znam... Može, to je okej, da. To. Dobro. Čekaj, izvini, nisam sipao. Pa ne, nego ja sam navikao na... Pa ja isto volim, nego... Zapričao sam se. Ovo je nešto, tako to ide. To. Aj, živo, dobrodošao. Živjeli, bolje te našao. Hvala.
Znaš šta mi je super? Kad ne pijem dugo pivo, i onda kad otvorim i uzmem onaj prvi gutljaj posle nekog vremena, tako, jao, taj moment. Jeste, jeste. Odmah kreći, ono, treba mi sad i bar neki. Jeste, jeste, barska stolica, neka to. Nezadimljena atmosfera, drvo, to je to. Neka ona, znaš kao onaj krčme stare, pa kao dolazi onaka, nije tu, da, konobarice, šta su to bile, pa da, nemam pojma. Da. Medieval faza neki. Medieval, da. Evo, nerdovi, brate. Da, nerdovi, pa brate. Šta ćeš, ako? Da, e, meni ja sećam ko klinac, tipa na nekom venčanju, ne na jednom, nego na bilo kom venčanju u nekoj crkvi. Ja sam uvek, pošto mi je to dosadno sad tamo, ti stojiš tu proceduru dok sve to prođe, u kuklinac, znaš, kad sam bio, pa sad to nešto, znaš. Radije bih bio napolju, znaš, jurcao nešto, radio igre, igrice, što god, razumeš, nego da tu sad kao stojim. Međutim, onda mi je bilo interesantno, onda sam bio u fazonu, e, a šta bi bilo da sam ja neki vitez u nekom fantazijskom okruženju, pa sam ja došao ovde, pa su ovde neki pristovi, znaš, sam krenem, gledam, znaš, ikone i tu koliko ima zmajeva svuda, zmija. Znaš, bukvalno sam u fazonu, čovjek je toliko inspirativno za taj neki fantasy world, znači vidiš odakle su dolazile inspiracije, ideje, znaš, tačno se osjetim, ono, što sam neki tempo. Ja sam u jednom trenutku kad sam se bavio baš modelovanjem, dok nisam krenuo ovo drugo da radim, i to me je bilo povuklo, tad ja sam ono, jedno vreme mi čak bio nickname Uroš Max, ono, kao 300 da. Max, kao to mi je bilo ono, dok nisam naleteo na Maju, sad malo zvuči čudno Uroš Maja. Uroš Maja, okej. Šta mi se, i jedno vreme kad sam to krenuo da radim, to se evo po 15, 16, 17 sati, ono, klinac, možeš, zdrava kič, pa možeš sediš. Da, što briga, da. Nisam imao ove stolice, sedeo na kuhinskoj, ono. Jedno vreme sam imao maniju da gledam sve onako da zamišljam wireframe kako bi izmodelovao. Znaš, ono mrežu, ko u Terminatoru, ono gledaš pa kao, ja vidi kao stolica, pa kao mreža ovakva, pa kako bi išao u V, ono smer za teksturu. Baš je bilo ono. E onda kad sam krenuo da animiram, da, i bio sam jedno vreme u Kajronu, škola ova za 3D, ne znam da li postoji još uvek. Ne znam. I tamo je bio sjajan jedan animator, Kole, Kostadin Martić. On je sad, mislim, Spring Onion studio se zove, znači on to vodi. I on je baš onako genijalac što se tiče animacije. I onda kad sam krenuo da radim animaciju, onda sam imao drugu maniju da gledam ljude kako hodaju, kako se ponašaju, znaš, i onda koji čovječ izudaraće me neko. Znaš, tačno vidiš, ovako kad se ne baviš tim, onda sve jedno, hodaju ljudi, to je okej. Okay. Ali ti zapravo u hodu čoveka, vidiš, to je ono što kaže, ima 12 principa animacije, pa kao, znaš, imaš i apil, jedan od tih je, od principa je apil, kao ta pojava i to, gdje tebi, u stvari, pokret čoveka govori nešto o čoveku, o karakteru, znaš, nije samo napraviš walk cycle u mestu, hoda, generički, nego mora da ima, da li je, ono, ima neku težinu, da li ga neka emocija muči, da li neki teret, da li je bolestan, da li je super zdrav, da li je pun, ono, samopouzdanje, znaš, sve to, ti na ulici ne obratiš pažnju možda, ali kad kreneš da se baviš animacijom, i onda počneš to da primećiš. To je onako, znaš, sad recimo kad se bavim level dizajnom, gledam kako se slože na zgrade u gradu. Znaš šta, meni isto, pošto se ranije recimo bavio spirologijom, i onda mi mnogo znači, recimo, provao sam dosta vremena pod zemljom, što se kaže, podzemne reke, jezera, pećine, i onda mi čak i to koristi kad baš sam to pokušao i na Skarsu, na dosta mesta da primenim. Kako zapravo pećine izgledaju, a ne ono generate pećina kao. Da. Nego ajde da vidimo kao kud je tekla voda, kud je bilo nešto na eroziji i to da malo lično. Jer pećina nije ono kao rupa u steni i to je to, nego pa, mislim, ima i toga, ulazi u pećinu jako mali, a iza toga su ogromne prostorije i čuda. Jest, da. Upravo to, pa jedna ponori, kod nas, da, kod nas u Valjevu su nedavno našli na Petnička pećina gde ljudi inače dolaze turisti i ona je zanimljiva zato što nekad davno su oni hteli od nje da naprave, da ima i stepenice i svetla i sreća što to nije otišlo u toj meri, toliko daleko, ostale su samo stepenice koje su godinama, decenijama u stvari počele da se krune. I to sad deluje kao da su neki drevni patuljci pravili ono stepenište koje negde ide tamo pa se zavlači i imaš ono, ne znam, i jezerce i neki ono otvori u svodu gore, jako velika prostorija sa mnogo tih tunelčića koji negde vode dalje, u mrak neki. I onda, znaš, koliko meni to recimo znači za kad pravim nešto, ono, otišao sam na takvo mesto da osetim prostor,
da osetim te proporcije, veličine, znaš, koliko je to zapravo, da ja to onda mogu negde da primenim suštinski, da preneseš to, ono, da probaš da preneseš i ljudima, igračima, to isto. Znaš, i baš u toj pećini su našli skoro grobnicu staru preko 4000 godina. Ovaj, drugari imaju izvaljio speleolozi, nešto se dovlače, neku rupu, speleoronijac i ovo ono, i nađu u vodi dole gomilu nekih ono skeleta, lobanja. Znači, sve imaš na jednom mestu, bukvalno ono, mini mapa jebi ga. Da, bukvalno. To baš, imaš sve na jednom mestu, samo ti fale ono čudovište i da lutuješ nešto da tražiš. Da. Sve ima i quest neki tamo u ćoše neko da ubaciš, kao to treba nađeš. Tako da, kažem, treba biti i napolju, treba osjetiti da. I stvaran svet, da bi mogao to negde da kasnije ovaj, ubaciš negde u igru, da još neko to osjeti uz tebe. Da, to. A recimo, baš na Skarsu, kad smo skupljali reference, tu mi je recimo bilo zanimljivo, pošto ja inače volim da zagledam te bubice, biljke, svašta nešto, i onda sam u jednom trenutku gledao, uveličio sam čuvarkuću. Sliku sam ono makro čuvarkuće, pa sam, ali neka, nije klasična čuvarkuća, ono kao zelenje i kao cvjetići, nego nešto čudno, kao nekim pipcima nešto. Mislim, možda nije čuvarkuće, ali kao iz te neke poradice. I onda sam uzeo ovaj Kate, smanjio na slici ono, u Photoshopu da vidim kako bi izgledalo da ona trči kroz to. I tako ono, znaš, ne treba ti... To ti je završeno. Ne treba ti vanzemaljski svet tamo negde, koji imaš ga ovde, ono, svugdje oko tebe, samo ono, no. Makro i znaš šta sve nema, ono, pečurke, čuda, ono, sve da, tu. Pa ne, kad se samo spustiš oko jednog drveta šta sve rasti, kad se spustiš na nivo zemlje kroz travu, ili još bolje u ovim mračnim šumama koje su pod krošnjama, gde nema mnogo trave. Da. To je ludilo, taj najniži nivo. Da, ono. Meni je recimo... Izvini, a znaš kad to primetim? To ne primetim u šetnji, ne obratim pažnju. Pa ne, to nego kad se posle šetnje sednem, jedno mrtav sam umoran, i onda tu tako, onako besciljno gledam u jednu tačku, odmaram se i onda kreneš da razlažeš šta ti sve zaista vidiš u tom jednom prostoru, ne znam, od pola metra ili od metara. No da, pa ja sam recimo bio fasciniran kako izgleda pupoljak mahovine. Znači imaš onako mahovinica, sve ono lepo zeleno i onda izlaze mali štapići sa bodljama, kao od škorpije, onaj rep koji, mislim, tako izgleda, ali nije to, to samo treba se otvori, ništa više. I onda u sredini, to sam baš napravio jednu fotku toga, ovaj, imaš gomilu tih kao sa tim bodljicama i na sredini jedan kao cvet koji se već otvorio. Izgleda kao da će taj cvet, ono, da te sa tim, ko boss fight, ono, bukvalno. Ono, da, on ovako da stoji, da. Bukvalno, znači, samo fali da krene da te bode, da te vija sa njim, da puca tebe. Znači, to ti je ono, to ti je rešeno. To ti je završeno, vrati, da. Samo ubaci, evo, to. Vidi čime ćeš da ubiš. Da. Onda jako. Znaš, a drugo, šta mi još znači, mislim, pokušavam baš sve moguće hobije da implementiram u to što se bavim airsoft, znaš, i to mi je isto, ono, first person shooter, nedeljom, uživo, čak su i termini isti, ono, terminologije, u stvari, respawn i medic, znači sve je isto. Da, pa da, bukvalno. Tako da, znaš, sve to malo po malo i sve se negde skopi. Dobro, kaži mi, airsoft, što koristiš od oružja? Ja se ne bavim airsoftom, ali voleo bi da se bavim, ja sam fan toga, ali nekako nikad nisam stigao do toga. Pa imam neki kao repliku Kalaša i G36, a G36 je ono otprilike standardno što svi kreću sa tim. Međutim, sad imam ono, uhvatila me neka manija da to buđim, da ugrađujem neke one optike, držače, mislim to je sve isto puca, razumiješ, pa kuglice, ali neći, da, to neći, je ono... Scenski delo je malo onako, wow, kao... Skin, da skinuješ malo, da. To. Znaš, pa uzmeš malo, pa prefarbaš, pa nešto, ono, igraš se. A, mislim... Pa je malo oštetiš namerno. To. Igračka za malo veću decu. Jest, malo skuplja igračka, da. Bukvalno. Tako da, to je to. Ja, carski. Ove, kaži mi, evo, ajde sad kad smo na temi airsofta, gde igrate? Znaš šta, najčešće... Jel imate svoj neki teren? Imamo teren i to smo dobili, pošto moj klub, ovaj Aska iz Lazarevca, oni su dobili od Kolubare zonu koja je nekad bila kop, gde su kopali onaj ugalj i to, i onda su tu posadili borovu šumu. E sad, fora je što ti kad trčiš po tom terenu, to je bukvalno ono gore-dole valovi, to je kako su te naslage zemlje bacane, dobio si brežuljki. A to je brežuljak visok po 10 metara, na primjer. Strčiš dole pa se popneš, pa... Znaš, jarugi bukvalno. I sve su pokrenuli borovom šumom, izgleda kao Blair Witch, ono, otprilike šuma.
I tu imamo i divljih svinja i šakala i svašta nešto. No. I tu se igra, imamo, pa ne znam, sad Lupić, ali možda ono 200-300 hektara šume gde možemo se igramo, stari neki pogon za preradu peska. Izgleda kao Call of Duty, ono, bukvalno, razumiješ, dođeš, tu imaš i kompove koji mogu da rade i staviš neke podatke, pa to neko treba da uzme, pa ti ne daš to, da, kao da, nešto, pa ono, ghost, kao. Ne smeš da pucaš da te ne otkriju, pa da se, ma mislim, a deca? Da, da, deca, nije, ali dobro, to je super zabavno, mislim, to je onako, to je igranje video igara, ali u realnom životu, pa, gde si malo da. Potrču, malo si se družio sa ljudima, gde, malo si vidio nešto drugo. Gde zapravo osjetiš značenje stamine u videoigrama. Da, da. Znaš kao, ljudi kao, šta stamina stvar, ovo, ona, u stvari, kad dođeš tamo i pretrčiš 100 metara. Da, to što ti kažeš, mene smara stamina u igrama. A, druže, ajde potrči. Ovaj, da, i onda dođeš tamo, zadišeš se, ono, pištiš i na pluća i na uši. Da. Tako da, znaš, a sad uskoro pravimo neki game, malo veći, ovaj, bit će ljudi sa svih strana, tako da. Carski. Bude tu, onda imaš i scenarije i znaš kao, ono što bi bio meč u first person shooteru, ovamo je game kao susret. Mm-hmm. Pa mislim igra game, partijena. Da, tako je. A ima, dolaze nam drugari, oni iz Bosne, iz Hrvatske, iz Bugarske, sa svih strana ima ljudi, no, tako da, da, super. Znam drugare koji su u, kako se zove, bože, Easy Company, Airsoft klub iz Beograda, nije bitno. Ovaj, on mi je pričao da su imali varijante da neko šumi su igrali, igrali su igrali sa zombijima. Aha, ima i tih scenarija, da. Mi smo uglavnom military simulation. Da, da, ovi su imali sa zombijima varijantu, samo pištolji, ali tipa ima neka fora, zaboravio sam pravilo, mislim da je pravilo bilo zombija... Kad nekog ubiješ postaje zombi, tako bi trebalo da bude. Moguće ako ga kao zombi ubiješ, ali ima fora da ubre čoveče. Bila je neka mehanika vrlo interesantna da ti zombije recimo možeš da kad ga pogodiš sa 5 recimo kuglica, on stane. Dobro. Ali ja zaboravio sam čoveče. Da, ima neka fora, vrlo su interesantno rešili dozu realizma, da kažemo, da ti zaista, iako taj zombi možda nije toliko brz, ne možeš ti njemu, Bog zna šta, da uradiš, da to, ima nešto, sećam, sad, evo, bukvalno ne mogu sjetiti šta je bilo mehanika. Da, ba, ne smiješ da gađaš sa blizine, verovatno. Ima nešto. Znaš kako? Ovaj, mnogo jako, jer on, kažem, što... onda su došli likovi pa su se istripovali, pa su krenuli da se mažu, da stavljaju maske, da ono, idu na šminku neku, da izgledaju, brate, bukvalno raspali zombi, ono. Ja bih bio u fazonu, tu uopšte mi nije bilo sve jedno, kad kraj ovo ide na mene i ide nešto. Kada vidiš šumi, tako ide nešto, vrljavi se tamo. Brate, ne, ja sam jedno vreme, kad je bila aktualna serija Walking Dead, pa tamo neka peta sezona, recimo, četvrta, peta, dok je što bilo, ali baš dobra serija. Ja zvonu, znaš kako gledaš, non stop binžuješ neke te sezone, nešto. Non stop sam u tom, ono, zombi hunter modu. Da. I jednom prilikom vraća se nešto iz Beograda zavalio, pa sam išao nekim putem preko Rakovice, tamo neki mrak, nešto. I vidim neki alkus raspoli koji se šeta, tako je, jebote, ono, zombi, znaš, ono, kad već ono, kao, neće ti više, kao, malo ćemo spustimo taj hype sa zombijima. Da, kako ti je bio The Walking Dead? Pa, variralo mi je, kako kad. U suštini, do onog momenta kad je Rick, onaj, napustio seriju, tu mi negde već počeo se razvodnjava, onako. Rick Grimes? Da. Napustio seriju, viš to, nisam onda došao. Da, on je u nekom trenutku otišao kao nešto, nesto, odneli ga helikopter, on i Commonwealth ili šta već, negde, neki. A onda nisam dotle došao, jer ja sam pokudio 8 sezona. E, pa on je u negde tako 8. 9. nešto, čini mi se. Ili sam možda pogledao 7, a nisam došao meni do 8. Meni recimo. Je ono, tak, kad se onaj Negan. Da. Što ga zovem Negovan. Negovan, da. Kad se pojavio i još malo posle toga, to je neka, on se pojavio mislim u 6. ili 7. sezoni, pa još jedni za toga sam ono, uspeo. Da. Ja nisam došao od toga gde su Rika sklonili. Ne sjećam se. Ja znam da su oni, došli sam do tačke gde oni treba da se bore sa Neganom, konačno. Da, i tu failuju. Da. Mislim, bilo je par puta. Ne, bilo je nekoliko puta. Ne, u stvari na kraju su ga sredili, pa su ga uhvatili. Da. Ima, znači, došli su do tačke da su upoznali onog kralja sa crnca sa tigrom. Ma, to je posle još trajalo. Da, i onda
To me nešto pa ne, sam nešto potpuno izgubio. Ono, pa i u stripu mi isto. Ono, da, strip nisam čitao. Meni, znaš što je meni tu problem sa tom sezonom? To je, evo, mislim, ok, sad redovna filmska digresija. Druga sezona mi je bila neoprostiva, jer je... Ja ne mogu setiti. Druga sezona kad su na onoj farmi. Uh-huh. Znači oni dolaze do farme i onda na toj farmi se bukvalno celu sezonu ništa ne dešava. Znači, da, kao, to je... Ali dobro, to ti ono, znaš, kao, učaurili se negde, van grada, izolacija, još to nije krenulo na sve strane da se jure. Da, ali se pretvorilo se u sapunicu, pretvorilo se u... I onda, ajde, čisto eto, reda radi da bi se zvalo, da bi moglo da se kaže da je zombi epizoda, onda oni po službenoj dužnosti ubace neko dešavanje sa jednim ili dva zombi. Kao naišao neki od nekog. Da, mislim, druže, da, smo Jesu. Meni je super, sam bilo ono četvrta, peta, ono po onoj crkvi kad se jurili i kad su onda ono okay. Rasturili ih, gde su nešto su bili negde, pa su počeli da lutaju tako, u onom zatvoru su bili, pa su odatle rasturili, pa su lutali tako. Pa su bili u onom naselju posle zatvora kod onog admirala, komadanta. I to isto, da, i kod tog komadanta. Komadanta, da, to... I onda posle dolaze u Aleksandriju i onda tu kreću problemi sa Neganom. E, ja sam tu posle završio, Neganom, nisam da ne mogu. Ono, bilo mi već, ono, nosi neke štitove, okloperku, daj, beš. Da. Ja sam više mi nije. Pogledat ću jednog dana možda, ali baš mi ono... Jer, a nešto je meni problem sa Walking Deadom? Meni je Walking Dead pao odmah u prvoj epizodi. Cijela serija mi je pala. Pa ima, znači, scena kad se Rick budi u bolnici. E, ja sam počeo, ja nisam gledao prvu sezonu, ja sam počeo negdje nisi. Od pola druge da gledam. Opa, čini mi se. Dobro, onda ti nisi okej. Okay. Da, da. Možda okay. Bi batalio pre da sam video. Da, ne znam, druga sezona je baš mučno. Tek na kraju to postaje nešto da počinje se dešava. Sećam se da je bila ona scena sa ona dva lika kao mogao si da odeš u Nebrasku. No. You should go to Nebraska. Kad je bila ona pucnjava za šankom onim. Čuvena scena. Da, to je baš bilo ono kao u drugoj, ja mislim druga sezona. Je na farmi, stvari, kod onog dede, Herschela. Da. Pa su došli neka dva lika, kao će oni da žive tu, pa kao postoje neka svoja pravila, bla bla, kad je Rick rekao, nemaš te budete ovdje, kao pa gdje da odem, kao pa dobro je u Nebraski, ono, tri države dalje, gore na sever. Da, to su ono dva lika neka koji su ih valjda sreli, našli u nekom kafiću, pa nešto, u poteci, nešto pa su ih doveli, tako nešto bilo, zaboravio sam. Nešto, da, dileje neki. Da, ali meni je palo u prvoj sezoni, u prvoj epizodi u stvari, gdje on se budi, on je pandur. Iskusni da. Pandur. E da, to je bilo neka pucnjava, pa on završio nešto. Da, neki likovi, nešto su ih jurili, on je bio ranjen, pao u komu i to je to. I onda je ovaj John Bernthal kao njegov partner. Kupno onda, dobar u Punisheru. Ne, nisam gledao Punisher, moram gledam baš, ali ja obožavam njega kao glumca, ono je totalno začina. Kao lik je car i super, mislim, uvek glumio ono gadne likove, a baš u Ghost Recon Breakpointu glumio jednog od negativaca, ono, odličan je. Anyway, znači Rick pandur, iskusni veteran, budi se iz kome, okej, okay, ustaje, izlazi iz kreveta, jedva može hoda, ali hoda, nije ni bitno, i onda dolazi do vrata iz kojih vire neki čudni prsti, grebu, kanđe, šta god, pa onda odlazi dalje, pa onda vidi tamo iza nekih zatvorenih staklenih vrata žensku osobu, sa samo pola, sa samo gornjim delom tela kako gmiže po podu. Znači, gledaj, to su već inputi da nešto ozbiljno nije okej. Okay. Da, to je. Ili si poludeo, ili svet otišao u đavola. Ali ti si obučeni pandur koji trebao bi da zna šta su prioriteti. I onda on izlazi iz bolnice i onda ispred bolnice vidi naslagane vreće sa mrtvim telima na sve strane. Mislim da sam to negde vidio. Možda da, i gledaj, to je treća tačka gdje ti shvataš da stvarno je nešto otišlo pa ne može to u đavola, brate, kraj. E onda, iza te bolnice je jedno malo onako uzvišenje, kao neko brdašce, on se penje na to brdašce i na vrhu tog brdašca ti kao neki trgić nešto, ali tu su napravili vojni punkt. Gde stoje 3-4 hamera, neke kutije, neki stolovi sa nekim stvarima, nešto, znači razna neka vojna oprema, nešto je tu, neka i radiostanica, svašta nešto. Napušteno ili kako? Napušteno, nema nigde nikoga. A on je samo u onoj spavačici, onoj pidžamici, onaj gornji deo samo što imaju, ono. Znači on je go kod majke. I nema oružje, to je problem, nema ništa, ali vrlo evidentno da ništa nije okej.
I gdje on, on, i onda opet vidi opet neku prepolovljenu zombi babu koja ide ka njemu, znači četvrta tačka da nešto je u redu, peta tačka napušteni vojni punkt, znači non stop dobija signale da je sve, da sve ne valja. Sve ne valja. I šta on radi, on da li je seo na bajs ili tako nešto, ili je išao peške, ne mogu se setim, i on ide kući. Kao, a, moja porodica, fuck. Druže, kako ćeš ti da spaseš porodicu u spavačici? Nije da se Dragomir probudio pa ne zna šta da radi. Ti si obučeno lice, ti si službeno lice koje zna šta treba da radi. Zašto nisi ušao u taj hamer pa pogledao da nema neka močuga, neka lampa, neki štap, skini granu, uradi nešto, bilo šta da zaštitiš sebe. Potraži, ne znam, neke čizme su možda ostale negde, možda neki pantalon. Snađi se, uradi nešto. Ne, ja idem kući, ja moram da zaštitim. Pa čime, druže, da zaštitiš? Na kraju su ga i odvalili lopatom u glavu jer ništa nije mogu da uradi. I meni, bukvalno, meni totalno mi je... Dobro, da, kao, dezorijentisan sve. Potpuno mi je i razbilo imerziju taj ceo moment. Ja sam bukvalno bio fazonu. Realno su me uništili u prvoj epizodi, u pilotu. E, sreće, ja to nisam gledao. Da. Pa ne, gledaj, znači samo da je uzao neki štap, nešto, znaš, nešto da je... Znaš, pojmite samo da pokažu da je on čovjek koji... Spreman da reaguje. Da, znači jer duše, si ga tako znaš, izgradio. Budi se lik iz kome i sve, okej, okay, znaš, imaš i lika koji se budi iz kome i bije ljude s kreveta, znaš ko je to? Steven Seagal. 20 da, godina da, kasnije da, budi se iz kome da. I sa sve krevetom beži iz bolnice, no, vozi se niz hodnik, ulazi u lift. Bije ljude nogom sa kreveta. Da. Eto, imaš i to. Da, dobro, ima i Kill Bill, da. A, dobro. Da, to. Ove, tako da mene to onako, jer u čitavom tom fantazijskom nekom nerealnom okruženju, ako si ti od mene kao igrača ili gledaoca filma, očekuješ od mene da imam taj ono, suspension of disbelief, da se odreknem određene doze realnosti zarad uživanja u priči, potrudi se onda da mi sve ovo ostalo svedeš na najlogičnije i nerealnije stvari, da bi taj suspension, da bi to odsustvo, to je svojevoljno prihvatanje nekog fantazijskog koncepta, moglo da stoji. Ali kad ti kreneš da si igraš s elementima nekog realizma, ne znam, meni je to onako... Pazi, ti da uradiš tako nešto u igri, bilo bi krajnje pogrešno. Mislim, evo ti, ovde je Kate, recimo, kod nas u Skarsu, gde žena je devojka, naučnik, znači nije vojnik, nije spremna ništa, znači sad nešto ona zna da, ne znam, setapuje bombe, i, znači devojka, naučnik, stvorila sigurno slučaj tu gde jeste, i ti već moraš to pre da je opremiš elementarno, mislim, vidio si sa onim kao mačeticama. Da, ne, meni sa svim, ona nešto, meni znači, je super okay, bilo. Ona čisto budi iz neke kome, iz nečega, ali mislim, da, ali super svako je bilo zdravo razuman na će brodu, da se... Ti na brodu dok si još, znači, to je početak, to su prvi da, kadrovi ono, igre. Da, prvi put koristiš. Gde ona, oni kažu, nemamo dovoljno struje u tom nekom skeneru šta god, to je napajanju za skener da bi skenirali metahedron, treba nam struja. Treba da još da ga boostujemo. I onda ona kaže, imamo one zavarivače elektronske, oni u sebi imaju baš jaku stvar. To ti je već ono foreshadowing da se ona bavi ono gidžetarenjem, pravi to, gidžete, smišlja, inteligencija. I onda tvoja prva misija, ti u stvari gradiš svoju pušku. Meni to je bilo fantastično. Gde onda ona uzima ovaj element, taj zavarivač, ali taj zavarivač sam po sebi nije dovoljan da uradi to što treba, onda uzima neki rail magnetni, koji onda ona to spaja jedno kao sa drugim, coil gun, bukvalno, i onda još treba neko napajanje, onda on ubacuje to neko napajanje, a ti si shvatio da je to napajanje jer si ga izbacio iz nekog device-a da, u laptop, baterijama. I onda moraš da sinkuješ energije ta dva device-a koje si spojio, pa onda imaš taj laptop pa tu nešto uradiš, onako kao malo puzzle. Ej, super čoveče, ti si sam kao igrač napravio svoje oružje. Na meni početku. Je to oružje najomiljenije. Da, još si na brodu, ono, još nisi... Da, ništa se nije desilo, ono je to, i onda imaš zadatak da pucaš ovaj, u to, da ciljaš, da nišaniš, da bi pokrenuo to, znači automatski si dobio dozu tutoriala kroz to. Pa dobro, to jeste poenta da te carski. Malo upozna sa, znači imaš to, da ćeš da praviš gadžete, da ćeš da koristiš puške, da. Snalaziš da, tu imaš se... taj workbench kako da pravi, to je 3D modeling, onaj jeste. 3D printer, pa, u stvari. Printer, da. Da.
Tako da, znaš, imaš svašta nešto, mislim da ne otkrivamo sad. Da, ovo su bukvalno prvih nekoliko ono minute igre i stvarno je cool. Znaš, vrlo mi je onako logično. To što kažem, taj suspension od disbelief, da, jeste tu ime taj hedron, ali ti da bi nešto uradio, ipak nije to, nisi došao sa nekom omnipotentnom svemirskom brodu i vi ste, ne znam koji likovi, ali samo koristiš mozak, koristiš stvari. Znaš kako, recimo, ako se sećaš, mislim da je to bio Prometheus film, ono, i kad dolaze kao na drugu planetu, gde su bili oni, gledali si pretpostavljeno. Kako ne? Gledao i mrzim ga, ali inženjer, možemo pričati. Mislim, lepo izgleda ovako, naš vizualno, ali film, Ridley Scott, ono... Ridley Scott je majstor, dizajn je super, gluma je, sve je super, ali Damon Lindelof kao jedan od uništivača čuvenih franšiza je naravno zakazan u tom, uništio franšizu svojim glupiranjem. Što kaže baš kolega, kako sam malo prepomenuo, Radujko, kao doveo si vrhunske naučnike sa Zemlje na drugu planetu i onda je biolog uzeo da pomiriše nepoznatu biljku koja ispušta spore. Geolog je se izgubio se u pećiniku, alo, kao... Da. Sa sve skenerima koje ima. Drugo. Kao sve vrhunski u svom poslu otišli i najgluplje moguće su izginuli. To je Rick Grimes u prvoj epizodi Walking Dead. Upravo to, o tome pričam. Ne, nema što. Znači ti ako si poslao naučnika, ok, nisi postao vojnika, nisi postao specijalca, postao naučnika, on se neće na mišiće održati, nego na inteligenciju i na znanje. Tako je. Znači, primenjuješ to, nećeš gurati glavu u nešto što ispušta spore. Evo šta je, evo da vidim, kao, gurniš glavu do ramena. To smo gledali da izbjegnemo takve gluposti, da ne ulaziš upravo ono, to, upravo to. Vidiš što je tamo strašno, idem da vidim šta ima, ono, kao. Vidi, ne treba da idem odoh. Da, poenta Kate jeste da preživi u takvom svetu, ono, mislim, okej, naravno, nije poenta baš da izbegneš sve, moraš nešto i da ono, kad bi sve izbjegao ne bi bilo ništa, ne bi ničega, ali da, moraš malo da imaš i ovoga i onoga, ali poenta da se naglasi to da je ona žena, devojka, naučnik, koja sa svojim znanjem i umenjem razumevanja novih stvari. Pa video si na kraju krajeva i kako onu pušku koja ledi, krije launcher i to sve, kako funkcioniš, znači nije odeš i pokupiš kao našao na papiru, aha, sad će ovako. Nego, brate, ona analizira, vidi, povezuje, smišlja, okej, možda to baš nije uvek egzaktno da baš tako u prirodi radi, ali u igri je tako. Ali dati kontekst igre, objasnim ti zašto je taj lik osposobljen da radi, znači ona je naučnik, ona je povezala neke stvari, zaključila je i iz tog zaključivanja magijom je ona uspela, to jest naukom, jel, u igri u svetu, koja ne mora da bude egzaktna, ali dovoljno da glumi tu neku egzaktnost, mada gleda onaj tekst, meni on super zvuči. Pa jeste, pa delo je možda ima nekog smisla, ne znam, nemam pojma. Znaš. Da isto to pročitam, mislim, ja ne znam, nisam čovjek od nauke u tom smislu, meni da to neko poturi negde na nekom, ono, ja bih mislio to može tako. Da ubaci u neki naučni rad, da, kao, da, jesu. Ja bih rekao, jesu, kao, dobro. Kako nisi zvalio ranije, kao, da. Kako nisi Kate. Da, kako nisi Kate, da. Ovaj, tako da, znaš, liči na to da je to kao super je objašnjeno sve, znaš, to radi. I to mi je super, znaš, to Kate kako progresuje, mislim, onda vidjet ćeš kasnije, šta ćeš sve da otkrivaš, da dobijaš, da praviš, da, znaš, i potione, i gadgete, i to. Oružija, svakakva, tako da... Mislim, video si već, ti si već sad imaš koliko, tri ona neka... Da, imam tri puške, nećemo kažemo koja, nećemo, su da, tri. Tri oružja i četvrti onaj nožić. Seckalicu. Da, seckalicu koju dobiješ na početku. Imam četiri neke vrste, neke municije, nešto i... To je to, sad vidjet ćemo tu šta sve ima. Vidim, znači odmah na početku se vidi da imaš četiri slota za oružje, tako da minimum četiri će biti, verovatno će biti i više. I potpuno mi je okej, imao sam borbu sa tim bossom, to smo rekli, ima dosta nekih enemija tu koji se pojavljaju. Da, pazi, ti si do sad video koliko ima četiri enemija? Mislim, pa video sam jedan, dva... Tri i četvrti je ovaj boss s kojim sam se borio. A imat ćeš ih još ohoho. Da. I bit će ih svakakih. I sad ne otkrijem ni kako se kreće, šta ništa, rade. Ništa, tebi da pokvarim, da spoilujem igru, tako, neću tako, ni drugima. Tako da. Inače, igru je izdao Prime Matter.
to je izdavačka to, kuća, to da, to je Vidas, da. Oni su stvari ti koji su izdali igru, tako da oni su ovaj, što kaže, output na kraj, ono, da, izlaz da, da. Na tržište. A kaži mi, znaš neke detalje o tipa kako je tekao proces sa njima u smislu ne poslovnih odnosa, nego u smislu vođenja projekta, koliko ne, su to, oni bili, ne znaš, da. To ne znam, to je ono high level neki. Da, to tamo je, okej, dobro. Mislim, nisam to, nisam se ne bavio time da ja to nešto pitam, nije to moj domen, nije uopšte, prosto, da. Nije ni moja sfera interesovanja. No. Dobro, mene to zanima ovako generalno kao dobro, ti si, indie game dev, da kažem, koji još uvijek nisam indie game dev. Stvarno, nevjerovatno mi je, znači prošli put kad smo bili, tek si počeo da kao učiš Unreal, da, to je bilo kad, prvo oktober. To je bilo september, da, september, oktober, tako nešto, da. A evo sad već, ono, boga mi, pa da, ja apliciram, apliciram za fondove, da, tako da, ovaj, pa dobro, to je, ovaj... Čekaj, ti sve vreme si u Unrealu, tako? Da, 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 petica, s peticom sam krenuo, či petica, to. Bukvalno kad izašla petica, dan ili dva kasnije, kad je ono zvanično, zvanični datum, da. Ja nisam znao to, ja sam samo, znači, igrom puke slučajnosti se desilo da moment kad sam ja odlučio da ja otvorim game engine bilo koji, je bilo to da je Unreal 5 izašao. Ja nisam imao pojma ni da je Unreal 5 izašao, niti sam, ja sam samo znao da hoću Unreal jer sam igrao nekada Unreal Tournament i igrao sam gomilu epikovih igara. To lepo ovaj, radi. To znam da lepo radi i to je to. Unity sam, ja sam inicijalno hteo Unity kao hoću nešto jednostavnije da pravim, neku kao možda za mobilnu igru, za nešto. Ne, za te stvari jeste Unity možda. I kao rekao, ali... i bukvalno sam bio u fazonu sve vreme, ja tražim kao neki ljude koji bi možda pomogli sa Unity-em, da nađem neki ljudi koji bi možda radili, da nešto, znaš, ovaj, čisto prototip da se napravi, ne igra ako se dobije funding, nego čisto da, no, proof of concept, da vidim da li te neke stvari dobro, funkcionišu. Dobro, to je okej, okay, da, konceptualno kao prikaz. Ali nisam mogao da nađem nikoga i onda je bilo, ok, sam ću da probam, da vidim da li je to izvodljivo. Ako već sam, onda bar krećeš od nula, ali krećeš u Unreal. Idemo Unreal. I ja nisam imao pojma ni priču Unreal 4, ni priču Unreal 5, ništa nisam znao. Da, petica je sad, ja sam samo skočila. Sa te... Ja sam mislim... bukvalno seljački, ono, otišao sam Unreal Engine, sam ukucao na Google, to je izašlo, ja sam kliknuo i skinuo. Igrom slučaja, par dana pre toga je petica izašla. Da, tehnološki 5-0. Je drugačije, da. Ono, znaš, ima da. Dosta neke razlike, ono, u, pogotovo jeste, sad sa osvjetljavanje drugačije, kad koristiš ono, Lumen i Nenaj i sve, da. Svašta nešto, mm. Tako da, mnogo je tu. Ono, i sad, nešto je meni sad, ja nekako to osjećam kao cheat, jer ja, meni je prirodno da postoji Nenaj i prirodno mi je da postoji aseti na storu, i prirodno mi je da postoji Lumen, i prirodno mi je da ti u real time-u se sve dešava pa u real time-u. Te, I onda sam, igrom slučaja sam krenuo da gledam neke videe kao revolucija izašla je Unreal 5-ica. Kudu šta je tu revolucija? Meni to out of the box, sve bilo prirodno. I onda sam krenuo nekom momentu da se čeka, pošto sam krenuo i Maju da radim i tako dalje, i onda rekao, znaš kao, kako je nastala kompjuterska grafika? Kako je došlo do toga? Ja sam igrom slučaja slušao... Ja, znaš koja je prva animacija? John Carmack, Lukan. Je, ne znam to. To prva je, koja je to godina bila nešto... Prastar. Da, napravili su ruku koja je ona savijala prsti. Radi, mislim, 3D model. No, da. Ali to je bilo kao super kompjuter je napravio radili, u šahu koja savija prsti. Ono. Tek posle su došle one... Spot ovaj, kako se zvao, bože. Dire Straits. Dire Straits, to je tek sve posle dolazilo, no, ali prva animacija je bila mislim prva 3D kao... Ludilo. Ko vidiš mreža, ono ima 300 poligona, na primjer, i to je bio maksimum, ono, kušiš što je 300 poligona, ko sad, ono... Sad u stvari više nije ni bitno. Pa nije više ni bitno. Ako radiš iz blende, ne, iz ovog, kako se zove, iz ZBrush-a izbacuješ da, u real time. Znaš šta? I, milijardu poligona. Znaš šta, okej, okay, cijela ta priča o Nenajtu, to je sve super, lepo je, radi, nije to ali, još na nivou. Pa ne, mislim, ne treba preterivati. Da. Ne samo zato što, kao okej, okay, ne mora sad ova konzerva da ima 2 miliona poligona, ne mora naravno, ali ne mora zato što će... Neće nam napraviti problem u samom engine-u, u viewportu, ali će napraviti problem što će zauzeti mnogo prostora na disku. Mm. I igra koja realno može da bude, lupam, bajte sad ove novije igre, recimo ja 70 GB, umjesto da realno imaš 70 GB, imat ćeš 700 GB. Bespotrebno, zato što si hteo da ti, ne znam, čaša ima
lupam. Da. 2 miliona poligona, nema potrebe, cilindar. A to se neće videti. Neće, isto, da li ima 2 miliona ili 1500, no, neće biti ćoška svakako, da. Tako da... Dobro, ključ je optimizacija, znači optimizacija je jako veliki deo ali ne samo optimizacija kako će to da radi u viewportu, u editoru i ono kad pustiš igru, nego nije optimizacija samo to, optimizacija je i prostor na hard disku i taj memory leak koji može se desiti da upadne neki ono proces koji se vrti u krug, nešto. I da neko kao Dragomir igra Scars sa uključenih recimo 600 tabova u Google Chrome, u nekoliko instanci. Uključio si kako sve to radi, i radi. Tab. Ma ne, meni je dignut Premiere, Photoshop, Illustrator, 600, sigurno 600. Reci ljudima. Ne, bukvalno 600 ovih tabova. Šta si sve tabova. Uključio i radi glatko. Da, znači dignut je Steam, dignut je Epic, GOG mi radi u pozadini, Viber je uključen. Da, to je baš ono testiranje. Da, da. Šta može i da li može, vidiš, i radi sve okej. Okay. Računca, okay, to je ono kad smo gledali, to je meni, to. Da, da, meni je mašina, na primjer, grafika je RTX 2070 Super. Dobro, to je okej. Okay. Znači nije ni treća generacija, ali eto, super je grafika. Super, da. On je meni automatski sve setovao na Ultra, cool. Procesor, ne znam, i9. 9.99. Da, dobro. To je 32 giga rama. To je skroz korektno. To je super mašina. Ali daleko od nekog top spek računara, stvarno, ono nije. A to je sad ona neka standardna gaming mašina, standardna jača gaming mašina. Da, recimo, da. Nema igre koje zaista ne mogu da pokrenem, to... Pa pazi, igra koju ne možeš na tome da pokreneš je ono... Nije dobro optimizovana. Pa nije. Pa nije, realno, da. Pa da, bukvalno. Realno, nešto nije kako treba. Tako da, znaš, a mi kad smo radili Scars, koristili smo... Unreal ovaj 4.26 je bio kad sam ja došao, pa 4.27. Je li ostao na četvorci ili je prešao na... Da jeste, da. Mislim da jeste ostao na četvorci, pa već je ono, da, već došlo je do pred kraja, ne možeš sad ono gde će sve portovati, ono... Da, im ima dosta problem tu. Nego koristiti. Da mu bolje pravi novu igru. A realno, znaš koliko smo materijala, ideja, svega smislili kad smo radili Scars, znači mogli napraviti još 5 Scarsova. Eto. Ali ne možeš sve implementirati, prosto ono... Jeste. Ali postoji tu ovaj taj deo koji se zove polish, jer to je ključ. Ti imaš možda gomilu kontenta, ali kad je taj zaista kontent doveden na nivo moraš da bude prezentabilno? Moraš negde da podvučeš crtu, znaš, da. U suprotnom radiš igru još 5 godina. Možeš ubacuješ, praviš, budžiš, moraš negde da kažeš ok, ovo dobro, to je skoupovanje, to je standardno. Tako je. Znači moraš negde kažeš ovo je dosta, tu je kraj, to ćemo da izbacimo i to je to. Pa ja sad radim neku, onako, kum i ja pravimo neki board igru neku već 15 godina. I onda radimo 3 dana. Fizička board igra, da. I ovaj, počeli smo pre 15 godina, srpska mitologija, borba svetla i tame, ludilo neko. Ovaj, ali baš je ono... Završavajte to, vrati. A evo sad završavamo, bukvalno ono, kažem, pre vičer. Spasovski, nebitno, taj lik. Sapkovski. Sapkovski, da. Pisac vičera. Da, pisac vičera. Ja mislim da još nije krenuo ono, full da ga... Dobro, jeste, stvari, ajde. Dobro, da, ali dobro, okej, okay. U to ono, neko vreme, da. Znači, pre, ma i više od 15 godina, to sam bio klinac, ono. I onda, znaš, kao, sad smo krenuli, implementiramo razne mehanike, stampali smo ogromnu tablu sa heksagonalnim poljima, znači, možeš free roam po tabli, nije ono kao ideš u krug ili linearno, nego ideš kako da hoćeš, radiš šta hoćeš. Open world? Pa zapravo, a ideja je da igru može da igra, to jeste ono, mislim, board game, ali može da igra od 1 do 8 igrača. Tako da... Uf, to je dosta. Da. I, da, ali je kampanjski i kako kampanje odmiču, tako igra dobija nove elemente, mislim ti prvi put kad igraš igru dobijaš sve to, ne nije ono kao kupio si igru pa da, kao dokupi još jednu kutiju nečega, nego na primjer, ne znam, dobiješ sve odjednom, ali igraš kampanjski, a možeš da napraviš ono, pošto će biti razne te male ono, mini mape i to, možeš dead matcheve da praviš ono, jedan na jedan, da si šibamo pola sata i znaš, znači nećeš morati igraš sad ono 6 sati igru ako nećeš. To je sjajno čuvač. Pa dosta toga smo ono, iz raznih strategy igara koristili, poteznih, real time, RPG, svega. Da. I fora nam je što hoćemo da
taj fantasy moment koji je ono, znači kad ubacuješ čudovišta i te neke babaroge, da ne budu humanizovani, da ne rade, da budu ono, inteligentni u tom smislu, da oni nešto pevaju, pričaju, tom, kuju, oni su došlo iz mraka, iz pakla, razumeš? Čisto no, zlo. Iz nava nekog, da, pošto je nav u srpskoj mitologiji pa kao, ovaj, znaš, pa imaš i dodorce, i drekavce, i vampire, vukodlake, psoglave, svašta nešto. Rusalke. Da, rusalke, da. Znaš, i, wow. I noćnice, i ne znaš šta sve, ono. Meni da, na primjer, kad smo na fol, toj narodnoj mitologiji i ovaj, folkloru, meni je leptirica, na primjer, i dan danas... Pa evo, ja stalno idem tamo gde je ovaj, Sava zapravo snim, bio. Da. Znam, u stvari, pošto to je tamo iza Povlena, Zarožje selo, gde, u stvari, aj sad ti ispričam celu tu priču. Ajde, ajde. Tamo da otvorim. Ideja te priče koju je Milan Glišić zapisao je bila zapravo bazirana na istinitom događaju. Mislim, ne mislim stvarno da je bio vampir, nego da. Desilo se da je taj Sava, jel, Savanović, Savanović, ovaj... A, Savanović, da. Dobro. Tu je, sad sam dobro rekao sve, selo je Zarožje, ali susedno selo preko nekog brda tamo u provali gde zmajevi obitavaju, pa znam kako izgleda teren. Zmajevac. Zmajevac, zvaćemo ga Zmajevac. Ovaj, on je živeo, ja mislim, u Zarožju, a ta neka devojka koju je on voleo, bio zaljubljen, inače je bio bagra, narodski rečeno čoveka, i on bio zaljubljen, bitanga, da, zaljubljen u tu neku devojku koja je bila tamo i ona se, ono, je udala za nekog lika, on je upao na, kao, navodno, na svadbu, pobio je sve tu, ne znam, nije sve, ali, ono, u tom ludilu je, da, njoj je počeo što preti, onda je brat njegov došao da ga odgura, nemoj to, ono, on je, ono, ludilo nešto gurno, on je pao, poginu, udari glavom nešto, on se iznervirao što je ubio brata, koja kao, ja sam zbog vas brata, i onda, ono, kao kreći, razumeš? Masakr, ubili su ga, tako je išla neka priča, da bi posle kao 100 godina. Da, on je tad kad je umirao rekao, vratit ću se, sve ću da vam, seme ću da vam zatrem, neka fora, ono, a baš ono narodski. Da, bukvalno. I kao prošlo je, tipa, to je ono što ide kao, e, sad ide priča 90 godina kasnije. To je ono što počinje Milovan Glišić, tako se zove pripovetka, 90 godina kasnije. On je još bio vodeničar, taj Sava, imao svoju vodenicu. I kreće priča gde ljudi ono melju žito, sve ovako onako, međutim pojavljuje se vampir. Sava Savanović vratio se posle 100 godina, kao kreće da davi vodeničare, da ubija. Međutim, fora je bila, ja mislim da, ko zna, u stvarnosti se pojavio neko ko je tu ljude, ono šta im je radio, nemam pojma, ubio ili šta god, plašio, mlatio, otko znam, ovaj, i oni su to povezali da je Sava vratio se, pošto on bio onako, kažu, krupan i, i onako robustan Sav, da se onda počeo da povezuje sa Savom, da je vampir, ovo, ono, građem je isti, u mraku napada, ovo, ono, budala neka vjerojatno, ali je dobra podloga za početak neke priče, ono, nije baš nešto spektakularno narativ, ono, ko sa Netflixa, ali... Da. Ali onako, bar i narodski, onako, domaći, ne ukalja nekim, ono, niskim strastima. Da. Ovaj, druge prirode. Ovaj, tako da, nisam znao da je to po priči Milovan Glišić. Da. A Milovan Glišić je pisao o Savi Savanović, baš to, kao dolazi u vodenicu, davi ljude, ne znam. Pa onda... Bože... Bio neki film Sveto mesto, na primjer. Jest, ne znam da li to ima veze sa tim, nema. Ne, nema veze s tim, to je nešto drugo. To je po ruskoj, Crna, nije Crna Gora, to je Crno dete, ima film s onom Glava šećera, pa kao... Da, ne, to da, nego ovo, ne, da li se u Crnoj Gori dešava Sveto mesto jo, ili ne? U Vojvodini gori. U Vojvodini, aha, okej. Okay. U nekom ono... Da, zaboravio sam, to je... Sveća se ima neka ravnica, vede. Pa neki onaj putić sa nekim nešto urezano. Ja samo sećam tog objekta nekog... A inače, to je taj, bože, Sveto mesto je, nije originalno naša priča, nego ruska. A to je, o, kako se zvao? Šta si rekao ovo? Kako? Gogolj. Da, Gogolj, da. Ali kako se baš zove ono božanstvo ko treba da se pojavi, što im zatvorene oči, one... Nebitno. I odatle su naši uzeli, s tim što je to kod Gogolja jako... drugačije urađeno. Mnogo je ilustrovanije i pojavljivanje svih tih čudovišta. Kod nas je ustane tekst. Jest, da, ovde kod nas ustane film, na stari crno-beli. Je, pa, u
boji, ali loše saturacija. Da, da, okej, okay, da. On sam je nešto bio tako... Malo je desaturisan. Da. Imam i to i leptiricu, nikad nisam imao srca da pogledam na kompu. Ono, gledao sam kod dete to sve. A leptirica je meni, ono, pa znaš kakav je meni trip, kad ja sad, ono, pošto ja volim da planinarim, a ta vodenica mi je blizu, onda na sat vremena od kući, bukvalno, kolima odem. I tu se smucam, ono. Znaš, iznad na steni, gore, izvini, iznad vodenice, kažu da postoji rimski zapis. Znači, nema veze s vampirom, nego još datira mnogo pre, gde kao, pošto je tu bio neki rimski put, ono, trgovački, gde piše kao, mislim, ja to nisam video sad, to je opet, ono, lokalna priča, ali lepo zvuči, gde kao, bio je zapis koji kaže da te drumove treba izbjegavati. Znači, zamisli kako to, ono, shit. Koliko možeš unazad da baciš priču, ono, ima čak i neko pagansko groblje, tu groblje Bogumila, u stvari, svašta nešto, znaš, vampir je tek, ono, na kraju, kao šlag, ono, na torti. Tako da, mnogo drugih stvari, a ceo krajolik da vidiš kakav je, ono, izlupan, ono, kakav menji stena. Pazi, ovako, pogledat ću leptiricu, sad na proleće, i da me vodiš tamo. Idem još tamo, da me vodiš do vodenice, da vidim. Jedini problem kod vodenice što su je restaurirali. Pa sad, ono, nemaš taj osjećaj, taj starine, raspalost. Strep, razumeš, ono, to za Marković. da, realno, da. Izbetonirali onda prilaz, ono, ko Dipčiberi. Ali dobro, i dalje, sam krajolik okolo je ostao kakav jest, ono, divljina i... Imao sam ja tu dva puta mi se desilo da mi se auto ugasi. Stvarno? Da, prokuva. Mislim, to je vjerojatno zbog samog terena i, ono... Ali je super, što je baš tu, a možda. Da. Super je taj krajolik i tu blizu je navodno Savin grob, ali mora se ide kroz neku šumu, jaruge neke, ono, baš je zavučen. Međutim, kaže mi lik da to nije, jeste Savin grob, ali je neki drugi Sava. Kog su našli u šumi mrtvog, ono, i tu ga se hranili kao... Mislim, ono, uzmeš papir i olovku i napišeš narativa 10 kila za dva dana. Šta je god hoćeš, da ja ti zapišem ovo. Kao. I onda uzmeš malo to, filtriraš, obradiš, modernizuješ. I možda imaš što hoćeš, brate, da, realno. To je samo u krugu od 3 km, razumeš, ono, po selu. Sjajno. A gde je još, ono, sve i svašta, razumeš. Da. To sve posle implementira, pretvaraš u mehaniku, pretvaraš u... Da. Praviš od toga dalje, ono, sve što može se... Ja često odem, nije često, objasnim tri puta, znači, do Tršića, kod drugara tamo, Dobro, tamo je Pitomišić. Da. E, ali onda mi idemo... peške do Tronoše, ili tako Tronoše, tamo, da. Do manastira i to je onako lepa šetnja. Ima taj put i ima put do gore nekog restorana na brdu. Znam na što misliš. Znam. Imam žene nešto. Da, kod Marije ili tako nešto. I to su neke rute koje su mnogo gotive na meni, koji po ceo dan sedim ovde i ne izlazim odavde. Je meni, kao izašao sam, prošetao sam. Meni mnogo znači, mnogo lepo, ja punim baterije tako što ili odem da planinarim, ili sam na Airsoft. Mislim, to kad kažem planinarim, znači ne ide ono 20 ljudi, dobro, hiking neki, vrištimo, sviramo gitaru i psujemo, nego idem, brate, noću da se uživim u prirodu. Nije, je li hiking ili je, nije alpinizam, ali nije. Je planinarenje? Pa, znači, hiking sa elementima free climbing. Da. Preskakanja, gudura. Bukvalno. Mislim, bilo je par puta kad se našao u situaciji, ono, začuje Bože, tako da, znaš, da, tako da, nije, kažem, nije ono planinarenje sad kao štapići, ono, ide šetan. Da, ne, to nije, to je hiking, da. Da, ali to je, znaš, ja volim to malo da, ono, ako nema avantura, adrenalina, neću idem onda. Da. I sad će biti lepo, recimo, taj kraj gore, kad krenuo se to, sad je gore, bio je pao sneg i trebao sam baš drugare neki iz Metheda da dovodim tamo, padne sneg i ne možete proći. Opa. Još sam hteo da odem u napušteni rudnik u planini, rudnik barit. I kad dođeš tu u vreme snega, to izgleda, mislim, barit je ono, nije štetan za okolinu, tako da to je okej, možda dođeš slobodno tu. Dobro. Ali kad padne sneg, pošto to sve onako zemlja, onako crvenkasto, žućkasta, tu u samom rudniku, i kad padne sneg, izgleda kao onaj, gleda se Screamer sa stari film, onaj. Da. Bukvalno, ali to. Da. Samo negde u planini. I druga stvar je što ti ima i medveda, vukova, znaš, ono. Ideš kroz borove šume, probijaš se, pa naiđeš na tako nešto, pa imaš te neke bare koje su obojene crvenom bojom, kažem opet, nisu štetne. Mislim, okej, ne moraš baš da guraš glavu unutra, ali da, nije da će nešto se bude, ono, ako se pokvasiš. Mislim, zemlja je takva pa vuče boju.
I onda kad padne taj snijeg i te crvene bari i ulaz u rudnik, ono, nije to nešto, to je plitko, ono, gdje su držali alate, to površinski je ovaj rudnik, ali imaš to neko kao objekat neki napušten, nešto. Ba, svako izgleda super. Da, da. I onda, u vreme kad sam vozio motor, ovaj, onda sam, sam imao neki to ono, adventure za offroad i ostalo, i onda sam išao tu baš u Kolubaru, o kopove, o tamnjava i ostalo. Ludilo, onda sam išao, pa da, i onda sam išao po ovim tim nanosima, to jest jalovištima. Jeste, tu isto pravimo, ima ona jedan deo zvuk u Afganistan, kad se popneš gore. Ovaj... Po je tamnava, ne znam, dva ili tri. Ma da, ja ne znam nija te šta. Došao sam do otvorenog kopa, taj otvoreni kop izgleda... Mars. Majko moja. Ja znam kako on izgleda na Google mapama, ja znam kako on izgleda na fotografijama, ja znam razno, mene to zanima jer je vrlo, što bi rekli, onako efektno. Prosto iz hobija sam se bavio pisanje scenarija i onda sam tako, a pisao sam između svih ostalih naučno-fantastičnih, pisao sam nešto i što se dešava u lokalitetu u Srbiji, onda sam bio u zonu koje su lokacije interesantne. Znaš. I onda sam, a vozeći motor, obilazio sam to. I onda sam došao do površinskog kopa. Brat, ne si mogu da zamislim koliko je to veliko. Ja znam to koliki su oni to je, kopači. Ti si video jedan deo. Imaš jedan deo levo od Ibarske magistrale tamo, to je Baroševac gdje se mi igramo, imaš desno, sad ne znam kako se zove tamo, to je od Ibarske magistrale pa prema ono, Obrenovac up. Bio to. Sam i kod Baroševca, bio sam i ovdje. E, mi smo malo u Baroševcu. Sam to malo istraživo bio. A meni se pre par godina, ono, kad su došli već do Ibarske magistrale, vraća se iz Beograda, bila neka gusta magla nešto. Druže, gledam, sija nešto, zgrada neka, nešto pored puta, u bruji, ti se stao koleno, šta je? Izgleda kao, sjećaš se ovaj bliski susret film, onaj, da, dolaze van zemalje, gomila nekih... Samo svetla na sve strane. Belo, žuto, da, kušta, plavo, da. Bukvalno, ja malecki stojim tu i gledam, na ivici provalije koje je dole, već ono, to je, oni iskopuje to. Ali ti od te magle ne vidiš konstrukciju. Tek negde malo svetlo, to ono, neku šipku osvetlili. I to je meni ono, to ne možeš da vidiš na slici, to moraš da osjetiš. Moraš da ga doživiš, da. Da pogledaš dole, da vidiš koliko je ispod tebe, dole ima 50 metara, ono, odsečena zemlja. Ne, ne, normalno je. I to, znači pogledaš dole, a onda kad pogledaš gore imaš još jedno 100 metara iznad tebe, ono, neku skalabuđu. Ono. Skalabuđu, da, da, bukvalno. Meni je to, na primjer, mnogo gotivim da vidim, verovatno to jako retko bilo kome impozantno, ali meni je na putu do Zlatibora ovaj, Jelen Do. Kad dođem, to je onaj rudnik gipsa ili ne znam šta. A, tamo. Ono sa desne strane. Ono, s desne strane, ludilo, one... Onako, što je uvek prašina, ona bela i da, nešto. Da, bukvalno ko da je aset iz igre, bez teksture, bez to, ičega, to. Ono, bukvalno iz engine-a. Meni to uvek, jer put ovako ide, ti sve vreme prolaziš pored njega, meni to izgleda to, imat ćemo ono, sad, ovaj, znaš koliki ćeš imati aset, ono, od Lazarevca do Loznice. Jel da, e da. Kad to. Prođe Rio Tinto, ovaj, planiraju da. Sve to da... Jel tako? Da, da, znači, to će biti aset. Možda se slikamo svi zajedno. Da napravimo screenshot. Da. Ovo, tako i da se da... slikamo. Da, tako nadam se da neće doći do toga. Pa, ali, dobro, da. Ovo, ali generalno to, i bio sam jedan puta u Jajcu. Prolazio sam tu, do stvari nisam bio, nego sam prolazio noću i tu ima nešto. Ne znam, to nisam. To je u brdim, u planinama, sve nešto i ima neki, ne znam šta je, nešto, da li je rudnik, da li je neka rafinerija, ne znam šta je, ja, nešto, meni su ali planine je planine samo odjednom. Da, to imaš recimo kad ideš na Taru gore od Bajne Bašte, ali na Perućec kad odeš, ne znam si bio na toj strani, ja pa imaš onaj uspon uz planinu koji se penje gore na Mitrovac da. I tu pored puta imaš one neke... A ne, tu ima oni... Neki silosi, neka čuda, nešto... Baš na uspon, ono što se penje cik-cak u planinu gore. Ali tu ima dosta onih pećina u kojima uzgajaju šampinjone, na primjer. Tu sam išao kupovo. Ima to. Sa čajte, ono što se sviđa. Ali imaš i neke napuštene pogone, neke... Znam, to su te neke ono... Meni je sve to, znaš koliko meni to ono, kad vidim, bukvalno vidim jednu takvu zgradu i krenem da smišljam scenarij oko toga. Ko je tu bio, što sad tu nema niko ili ima neko drugačiji ili nešto. Da, to meni je to i volim kad silazim niz, kad idem recimo za Crnu Goru kroz Bosnu. Ja nisam tu da išao. I Gacko. Kad se spuštaš do Gacka, jer iznad Gacka,
da ti moraš prođeš kroz Gacko da bi išao dalje. Ovaj, a u Gacko je u jednoj dolini, znači to je onako flat ravnica, ali je svud okružena planinama. I ti se sad spuštaš od ozgu polako, ono, saviješ po serpentinama i silaziš dolje, onda silaziš u ravnicu. I onda put ide ovako i tamo nešto seče, bukvalno pod pravim uglom. Međutim, Gacko ima ogromnu nuklearnu elektranu, sam te ja kažem, veliku neku elektranu, ali ona ima onaj veliki cooling tower, kao što imaju nuklearne elektrane. Ovaj, ja mislim da je čak nešto ono frbeno, ono crno-belim linijima, ili tako ima neke ono... To je čekaj, to bre, ima i negde kod Pljevlje dole u Crnoj Gori, čini mi se. Nešto slično. Ne znam za Pljevlje. Bijelo polje, Pljevlja, nešto tako, negde. Ne znam. Ovo je Gacko. Te brat, to izgleda... Ono, strašno, ono, kolosalno. Ali bukvalno izgleda kao iz Simpsonovih, ovaj, kako se zove... Da, pa one... Ovaj, njihov... Nuklearka, ono. Da, nego kako se zove grad, bože... Springfield. Springfield, bukvalno kao Springfield. Jer je, ono, bukvalno je sve ravnica okružena planinama i tu je taj jedan cooling, to su cooling toweri, to je rastladni tornjevi, nije dimnjak, nego je rastladni tornje. Ovaj, jer ono što je fora, sad opet digresio, što je interesantno kod ti cooling towera, što oni nisu spušteni do zemlje. Da, imaju dole. Nego oni imaju, da, jedan za cug, da uvlače i da penju gore. Da, i onda taj vazduh koji prolazi, pravi se promaja, bukvalno, i onda ona hladi radijatorske cevi, hladnjačke cevi koje da... To što kaže ubi ga promaja. Da, ubi ga promaja. To sam istražio pa mi je bilo ono ekstremno interesantno ovaj ceo taj, šta to radi zaista taj uređaj. E, tu ima da se vidi u Gacku, na primjer. To izgleda bukvalno ono... E, meni je... Impozantna građevina. Jednom prilikom sam išao preko Brenovca na neki airsoft turnir je bio u UNK. Ovde kod Beograda. Mm-hmm. Ali me je put naveo da prođemo Brenovac, pored ovog... Da, ti nisi skrenuo, znam, znači ti si promašio skretanje desno i onda si nastavio pravo, moraš... Pratio navigaciju. Je, i onda moraš do Brenovca i onda nalevo kruk. Pređemo onaj, ne, prešao most. Prešao si most, neki, da. Neki, pored tenta. Da. Termoelektrana. Da, da. Ja nikad nisam, pre toga nikad nisam vidio tent, ono, vidio sam iz doleka, popneš se na Povlen, pa sve je magla i vidiš tent koji strčio, tamo, kao da. Ono, Minas Morgul. Da, bukvalno. Ovaj, i u jednom trenutku prolazim pored tenta i ja gledam koliko je to, čovječe. To je ogromno. To je... Je, ogromno. Ono, pola grada staviš u jednu, ono, blok, onaj. Mm. Brate, šta je ovo, razumiješ? Ja ovde sa prozora, znači ovo 14. sprat, ja gledam na zapad i... Ja u daljini, kad je čisto, u daljini vidim cer. Mm-hmm. Jer ovde s nove beogradske strane sve je flat, sve je ravno. Da, da, da. Kad gledaš na zapad, bukvalno nema ničega. Jedini objekat kad je čisto je cer. Ali pre cera vidi se tent i vidi se još jedno to, ali malo da, dalje. To je blok B ili da, tent, tako nešto. Tako. Vide se ta dva. Ovaj, a ispred njih u ono, u prvom planu se nalazi to plana Novi Beograd. Da, ove dve cijevi. Znači, to je pogled koji ja vidim. E, i onda kad je čisto i kad zalazi sunce na zapad, ta scena je fantastična. Znači, ovde imam pogled na Novi Beograd i na blokove i na betončinu. A u daljini... I onda ide livada, ravno, sve full. I onda imaš jedno, u stvari imaš ovaj front, to planu Novi Beograd. I onda ide jedna, druga, oni izbacuju dim. Ovde je Genex kula, ovde je, brate, V65 i Minas Morgul. I to uzmeš, slikaš. I u daljini cer, tebra, i zalazi sunce, to je onako i samo staviš ono, shit, ono u montaži dva broda. Ne, bukvalno, ja non stop zamišljam samo to, neke svemirske brodove, nešto, neka čuda. Ali ne fancy, nego krbulje neki, ono, to, onako, Warhammer. Lived in, što bi rekli, da. To. Da. To je. Izakani stari matori koji tu nešto piče. Je. Kao pa Warhammer 40.000 orci, to je to. Da. Nadlete i prospu djubre i onda se sadljaš kuću u toj zgradi. Da, bukvalno, da. Ne, to je, znači, poenta je da u svemu tražiš inspiraciju. Svuda ima. Za narativ, da. Za game design, da. Za mehanike. Pa meni se dešavalo, recimo, mislim mi je dešavalo to i dan danas mi je tako. Nađem, ovaj, drugar ja, baš ovaj koji radim ovaj board game, tamo u kanjonu Crne reke na Divčibarama bio je rudnik, nečega na A, ne znam šta, zaboravio sam. Dobro.
isto nešto. Azbest. Ne, a je. Antimon, rudnik antimon. Antimon, bravo. Znam. Kako čak i zvuči super. Da, ovaj, i zaboravio sam. I nađem nekog komad, nekog kamena koji izgleda kao da je grom udario kamen i ostao u kamenu. Samo nema onaj emission, ali da. To je taj oblik, znaš, no, kao onako cik-cak koji se grana. Kristal, da. Nije kristal, baš je kamenčina, onako, ali kao da ima aplikaciju, pa kad bi ga razbio, dobio bi unutra nešto, dalje to. Ali izgleda kao da si ono, uradio sliku groma preko kamena. I kao nađeš gomilu toga. Ti kao, brate, evo ti ruda da bi pravio neki, ono, znaš. Da, asset, da, in-game asset, što da, rekli. Da, to ti je, nakupiš toga resource, da bi... Resource, da. Resource, da, nakupiš tog resursa da bi napravio određeni, ko Minecraft. Da, bukvalno. Samo da, lepo da uradiš. Da, ovaj, samo da bude kocki, to kako da treba. Kugle. Ovaj, to je ono, znaš, kažem, opet, krećeš se i usput dobijaš ideje, znaš, kao imamo recimo sad u našoj igri, ovaj board, što pravimo, imamo karakter koji je zverobraz, ne znam, znaš šta je to, u mitologiji srpskoj. Ne toliko. Pa, negde znam se... Znam bolje grčku nego našu. Pa, dobar deo grčke je naša. Pa da. Mislim, da. Ne naša, ali ono... Slavenska, da. Proto-balkanska neka, ono... Paganska ta, koje god, da. Ovaj, zverobrazi su recimo ljudi, sad po jednom, ono... Tumačenju su ljudi koji mogu da zaposednu životinju, znači napuste svoje telo u meditaciji i uđu u životinju i kreću se kroz, ono, upravljaju životinju, da. Tako je, possession. A druga, drugo tu... Da. Kao, da ti bude jasnije, possession. Na engleskom ćemo, jasno, kao, o srpskoj mitologiji. Jasno, a ovaj, drugo tumačenje je da mogu da menjaju oblike, da su shapeshifteri, da uzimaju, znači ne vukodlak, ono kao vuk, i to je to, nego može da bude, ne znam, šta god hoće, ptica. A, zverobraz, zverobraz, da, ima smisla. Preobrazi se u zver. Preobrazi se u zver, da. Znaš, ili uzima kao, pa da, zverobraz. Da, da. Preobrazi se u zver, to je to. Preuzima izgled. Lupetam nešto bez veze. Da, to je to, da. To je to. I onda smo čak i to ubacili, pa smo onda kao njegove osobine, mane. Znaš, za svakog karaktera kog smo razvili, imamo to. Ali dosta tih stvari koje smo za likove uradili, neću da otkrivam, ovaj, dok ne budemo izdali, pa kao... Da. NDA, izvini. To, lični. Da, lični NDA. Ovaj, sam sebe ću da... Ovaj, tako. Kao, dobro, došao sam u sud, molim vas, hoću tužim sebe. Rekao sam podcastu. Naplatite mi debelo. Naplatite mi. Na, što da. Okay. Ovaj, dosta tih elemenata smo upravo po tom planinarenju, po tim avanturama napolju nakupili kao ideje koje smo onda oblikovali. U, mislim, ti kad praviš board game, ti se zapravo baviš game dizajnom, zato što, okej, ti kad radiš igru na kompu ili bilo kako, ti imaš pored game dizajna i sve ostalo, produkciono, i zvuk, i grafiku, i svašta nešto. Dobro, imaš, na board gameu, ajde, okej, imaš zvuk, mislim, okay, ali grafika... Ali grafiku neću ja raditi, grafiku daću neko da radi grafiku. Aha, pa mislim, dobro, okej, okay, da, bojno. Znaš, nije baš sad, da sam ja neki crtač, pa kao ja umem to lepo, da, sve ću ja, kao ću ja sve. O, ja ću i da izdajem i da kupim, ne, sve ću ja. I igram i branim. To. Znaš ono, iz šapke, iz, bozim, iz šapke, iz šut, nije šutka, nego Pretty Diana, aha. Po onaj što, Golman, to sam prodao, to sam prodao, to mi žao, e, on nosi majicu po zelenu, šapka, da, da, igram i branim. A, igram, to, branim, kaka, sve car, radim. To je... To je na čemu je naša generacija odrasla. Da, bukvalno, to je ludilo. I priča o Bruce Lee. Da, tako je. Ovaj... Dobro, izvini, digresija. Da, i ništa, hoću da kažem samo da mnogo ideja smo dobili napolju. Da. Koje smo, ono, sedneš, posle, okej, okay, ti dobiješ ideju, baciš je na papir ili uzmeš telefon, snimiš audio, ono, ispričaš, pala mi ideja na pamet i onda ispričaš ideju sebi u telefon, dođeš kući, prepišeš, zapišeš, napraviš onda od toga mehaniku, jer ne možeš baš ideju tako kakva jeste, kao super je ideja, ali moraš da radiš na njoj da bi od nje napravio mehaniku je, i video je. Da li može da ima koristi ili je samo cool. Znači, ako je samo cool, žao mi je, da. Doviđenja, ali ako može da ima koristi i dobra mehanika se razvije, koja je primenjiva recimo, pa čak i u igrama ovako kad radiš, recimo Scars ili bilo koju drugu igru, ne možeš koristiti mehaniku koja samo jednom koristi. To je gubljenje resursa zapravo. Tako je, tako je. Kao sad imam nešto, to ću da uradim samo tu i nigde više. I kraj. To je fail, razumeš. Pogledaj recimo koliko je isigrao Last of Us, pretpostavljam da jesi. Nisam odigrao ceo prvi Nema deo. Nema veze, ali igrao si ono, nek si igrao i trećinu. Igrao sam trećinu, tri sata. Pa, ne, nisam trećinu, ja, tri sata. U suštini šta je tamo fora? Jako izvini, je... krenuo sam da igram kad je krenula korona. Dobro. I onda mi je čitao... Baš moment, ono... E,
Pa, Last bukvalno. Of Corona. I bukvalno sam bio u fazonu, kad sam došao do one, došao sam u stvari do zgrade gde me napadaju oni sa gljivama. Ona poslovna zgrada neka. Da, pa, nešto. Upa, to znači, je pri početku. Nekako. Da, bukvalno sam bio u fazonu, ovo ne mogu sad igrati. Da. Sve okej, okay, ali to... Malo podsjeća na ovo što je napolju. Ne, bukvalno prvi dan i korone gde ti te plašete sa svih strana, ne znamo šta je, ne znamo koliko je i realno to, može da ode u dva smera, to jest u dva pravca. Da, ili idemo ka totalnom uništenju ili je nas samo zavlači. Na kraju srećom ispalo ovo drugo. Da, ovo, ali, da. Ali ne znaš šta je, onako opsadno neko stanje i bukvalno sam krenuo da, i tad sam krenuo da igram. Bio sam, to da igraš God of War, igraš nešto, ne, ono, Witchera neko. Te, da, da. Ne, on igrao sam Red Dead Redemption, onda dvojku, vrate, ovako. Milin. Idem, vrate, divlji zapad, putujem, lepi krajolici. Nema dobrih karaktera, kogod da pogine baš te briga. To baš mi briga, svi su zli, svi su, sve, to je može. Tako, to je tako. Da. Ubi sve. Da, ubi sve, da. Da, da. O, čak i glavni karakter je džubre. No, tako... Jo, jo, protuva. Da. To, ni konja ti nije žao. Da. Šta sam bio počeo pričati, sam pobogio s ovoj stemi. Pa, realno sam te isprekio 100 puta. Nema veze. A inače, kad pominjemo Witchera, znaš kako sam odigrao trojku? Tako što kako? Sam, ženu i djecu sam poslao na more, 15 dana, ja sam se vratio u kući i odigrao igru. U 15 dana? Pa to ovo mi je bilo, imaš fore 15 dana, spuštaj roletne, namirnice, ko ono, prepper, razumeš, ali prepper za igranje Witchera, ne prepper za survival. Da. Imam hrane, pas ima hrane, svi imamo sve da jedemo, namireni snalazimo se, igre. Na odmoru si, u stvari ne, tad sam bio freelancer, tako da mi je bilo lako. Da mogu se kako ćeš, da. To. Ne primaš poslove ovih narednih 10 dana. Udri. Čak sam prešao i onaj Heart of Stone i, i Blood and Wine, sve očistio. Meni je Heart of Stone, ali znaš koji je dobar trip kad poznaješ mitologiju i onda uzmeš da igraš Witcher i kad krene da ti referencirati. Da, tebi sve da, svara grun. Mnogo mi je strašnije onda ispadne, recimo kad nađeš na onog Master of Mirror u Heart of Stone i kad kaže kao ja ću tebi da pomognem, a ti ćeš meni da pomogneš, blablabla, i onda već te navlači šta će da bude i onda kao naći ćemo se na raskršću u ponoć u selu. Znaš, nigde u igri nije opisano šta je master mirror. Da. Ok, on je neko čudo iza ogledala koji ispunjava želje i ti kao neko ko... Ne, on je stvari djavo. Too good to be true, gde on dolazi tebi i kao prode priču, ja ću ti pomognem. Pa druže, po koju cenu ćeš da mi pomogneš? A kao ne, kao rešimo to. To, ko bankaru. Ko moler je bi ga, ono što ono kao, ma ne brini za cenu, kao. I onda te klepio. Druže, hoću da brine za cenu. Da ne bi brinu kasnije. Da, Master Mirror je vrlo interesantan. Da. To je upečatljivo od cele igre, trojke, to mi je možda ono, najgori moment. Te treba, ono, dolaziš na to raskršće u ponoć i ono, mesečina sam nekim drveni onaj znak iskrivljen, buđevo, onako u korovo, ono, i on koji sedi na znaku i zvižduće na mesečinu. Znači, to je, druže. Ko se toga setio, svaka mu čast, ali mu ćufte, što bi rekli. Ali mu ćufte, da, bukvalno. Znači, to je scena, samo to, ne treba mi ostatak igre mi ne treba, eto, to da mi je spakovao tako, jasno, Zekite, lepo. Da neko ko se bavi mitologijom, zvizdaš ga s time i kao kao dosta. Ovo je pogodak. Ali, kažem, ima još mnogo stvari koje su tako dobro urađene, ali to je baš... Da, one vešticu, močvari, krone, Three Crowns. Sisters of Woods. Ladies of the Woods. Da. Tako da, o jebem ti koliko su, da. Baš su mi bile to kripi. Isto imaš kod nas u mitologiji, te veštice. Da, pa zato suđe, kažem, jer su one dolaze iz tog slavenskog Da, pa to je slovenska mitologija, mitosa, da. S tim što, za razliku od ostatka slovenske mitologije, srpska je malo mračnija, u smislu da uglavnom su koje kakvi ono akrepi, djevolčići, sranja neka, izvineš na izrazu. Znaš, u ostatku recimo slovenske mitologije, kad pogledaš tamo kod zapadnih Slovena, ne znam, Poljaci, i oni, pa je to i šareno, pa je lepo, pa nešto. Pa ne, kod nas je hardcore, da, ali ne, ali Negotin, Krajina, Istok, to je baš hardcore. Ja u vojsci sam bio, nebitno šta, i imali smo, ono, odlazak na teren, išli smo na Peskove, kod Požarevca, i tebra, tamo, imali smo ono prolazili pored nekog groblja. I svako malo vidiš na drvetu okačen... Neko nešto. Neki... Blair Witch. Tebra, znači... Ali ono bukvalno to.
Da, znači imaš smotuljak lutkice, nekih travki osušenih, pa uvezano opet travkom nekom, pa to tako stoji, visi negde. Znači, ja s puškom idem, to je s automatom. Kao, pucat ću u ovo. Ne, naš kao micu idem, naš kao ono, ovaj, naš, šta nam beše, nije vodnik, nego, pa vodnik, da. Pod situacijom, i onda, znaš, svi ovako idemo, naš, ono, naš. I te, bro, sad, mi to prolazimo oko vojska, i ružno je. Kroz šumu, i prolaziš pored tih visuljaka nekih smotuljaka, trave i drvčica. Da, neke bajalice, bačene, da, nešto. E, i onda mi tako bili su zvonu, šta je to? I znam da su nam rekli kao, to ignorišite, to nema veze s nama i mi idemo. Ne pipajte, to idete. Ne, kao, samo ignorišite. I onda dođemo do groblja nekog, to je taj moment sa grobljem, gde ti vidiš na dosta grobova, to jest onih spomenika, nadgrobnih, to jest nadgrobnih ploča, stoje okačeni ti neki. I onda mi nastavljamo dalje nekim putem pored neke njive i onda tim putem tu opet neko drveće i opet stoje okačeni ti neki. Te, brate, znači... To se kači. Baš mi nije bilo okej. Okay, ma, ružno je, znači, pa kako mi, ali nije. Svi smo bili ono fazonu, znaš, pod situacijom, s puškama, oružijem. To... Ko ću bege u beton, moj, brate, u Beograd. Nema niko ništa, nekači se okej, okay, brate. Da, ovde je okej, okay, brate, jeba. Pa to je to što ti kažem, znaš, kod nas je to, no, mislim, ne samo kod nas, nego Balkan generalno, no, kad kažeš srpska mitologija, to je izmešano sve, i Bugari, i Srbi, i Albanci, to je sve miks raznih kultura i ono, u periodu jeste, pre dolaska Slovena i svašta nešto, razumeš, mislim, to više, ne možeš kažeš, to je ova i ova mitologija, to je svašta. To su kao talasi koji nanose na neku obalu neki pesak. Tako je, slojevi, oni skidaju, pa se to meša. Vraći, pa recimo skidaju, Todorci, vraći, oni su iz srpske mitologije, ko? Todorci. Tudorci. Da, to su ti utvarni jehači, koji nisu zapravo jehači, nego rastu iz konja. Wild Hunt. Wild Hunt je u stvari, da, to su, stvari, to su Todorci, no, ali s tim što u, kod zapadnih Slovena nema Todoraca kao takvih, nego je preuzeto sa Balkana od Bugara, Srba, Rumuna. Dobro, Vičer jeste miks svega jest toga, da. Ovaj, a inače... Ima naše, naša pesma ima kad baš u, kad ima borba u, gde su krone u tom, kako se zove, u toj regiji, u Vičeru, ima nešto ona pesma neko na srpskom, brate. Ima ona, Gustav i Magla padna to na Kosovo, bao vanište. Ludilo, brate. Jeste, jeste. Znači, evo, sad sam se nežio, brate. Da, kad trče oni vukovi nešto. No, idi, bre, brate. A Geralt, znači, mislim da je tad sa onom Jennifer bio. Ne znam, brate, više se ne sjećam, samo znam kad to krene, a, ta to muzika, sam u fazonu ko, brate. Ovaj, i recimo, Todorci su, znaš gde se još pojavljuju? Gde? A, Gospodari prstenu. Tako je. Tako je. Isto utvore, ima devet komada, utvore, devet ne. Todoraca sa predvodnikom kao... Inače, Todorci su... Devet Jugovića i deseti Jug Bogdana. To, inače, to Todorci kao bića su... To, oni se sad zovu Todorci zato što u prvoj nedelji marta, evo sad, od danas, aha, pa narednih 7 dana se oni kao pojavljuju u našem svetu po mitologiji. Shit. Ali to sad neki ima praznik Todorova, subota ili nešto, i onda su dobili, aha, kad je došlo hrišćanstvo, dobili su ime Todorci, jer su kao na Todorovu subotu. Ali su oni imali neko ime mnogo pre, jer to ono, datira još iz vremena Tračana, njihov bog konjanik je bio u stvari predvodnik tih jehača, koji je ono neki zloj. To je ovaj najzliji iz Vičere, kako se zove ovaj? Au, bože, stao mi mozak. Ne, Nilfgaard, misliš na onog kralja Nilfgaarda ili kako se zove? Ne bre, nego ovi bre, utvare ove. A, da, čekaj. Onaj sa čeličnom... Imloret je neki... Ne, Imloret je onaj, Imloret s onim rupama, što jest, je izaziva onu fobiju. Koji su još bili? Imloret ima onaj što, glavni negativac. Poslednje borbe u igri, Gle, sad, zbog validnosti ovog podcasta ja moram da ovaj, da proverim kako se zove čovek. Kucit ću... Pazi sad ovaj trash search. Main, bad guy, Ma ne, samo kucaj Wild Hunt, leader ili nešto. Bravo, to je još bolje, ali ja ću da idem sa lame varijantom. Može. Witcher 3. Vičve, ukucao sam Vičve, dobro, to je to. Dobit ćeš nešto Aliexpress. Eredin. Eredin brejak, klas. Da, to je glavni. S tim što kod da. Todoraca, znaš, to Wild Hunt, oni pričaju, oni su neki vilenjaci, oni dolaze neke nešto. Da, ima neku logiku, svoju filozofiju, politiku, da. Ma nešto, znaš, pošto ono kao možete pričati, kao je šta ima i to.
se usa. A ovdje nema šta priča, Todorci pojave se, oni se, znaš, u nekom, nekim oblicima se, ono, zavisi od priče do priče, negde se ne vide, nego čuješ to pod konja koji dolazi na i lanci koji zveče ili šta već. I što fore, bi rekao Bajaga, ja hači magle. Bukvalno. Da. Ovaj, i oni odnose sve sa drumova. Znači, ako naiđu na nekog na putu, pokidaju ga, razvuku ga po drveću na telo i odlaze. To je jedna varijanta. Druga varijanta da se pojavljuju u vidu belih konjanika, kao utvare onako, bele, i nemaju lice, nego su skroz ono cloaked, onako, nikad im se ne vidi lice, to je ono fore, nikad ne pričaju, ne govore ništa. I opet isti scenarijo, na što naiđu, doviđenja. I treća varijanta je, pošto su ono zaštitnici konja i kao njihov narod su zapravo konji, znači ne neki ljudi ili nešto, nego baš konji, ovaj, pa se verovalo nekad davno da kao ko se dobro ophodi prema konjima, Todorci će ga kao ono čuvati, neko, znaš, kao neće mu se konji ono nikad biti loši, da neće da poslušaju, da ovo, da ono, ne, to je logično, što si to bolji sa konjima. To neka baba, brate, koja je volala mnogo konji, izmislila priču da djeca ne bi jakala, priča, pa lepa brate, je priča, da, odlično. Imaš u Vičaru, se pojavljio onaj crni konj u vidu duha onog, znaš, ono, sa onim drvetom ogromnim, kad treba da uđeš ispod drveta, da onaj... Puj, jebate, zaborio sam. Ne mogu setim koji je to quest, ali se pojavljuje taj konj koji prolazi po onoj močvari i trči na sve strane, ubija ljude, ne zna šta je radio. No. Ali baš je to ta priča. Zvuče mi to sve poznato. I onda si iđeš ispod drveta i biješ se sa pauci. Kao daj, vrate, no, upropasti mi moment. Tako, da. Nema mi kakve bube. No. Ubiješ bube i kao nema više konja napadne. Kao fuj. Da. Ali dobro, kao ajde, mora nešto te napadne. A ne, a da, čekaj, bio onaj konj... Sa crvenim očima, onim koji tumara koji, tako... Koji je zatvoren bio, znači to ima veze sa onim questom, kada to, tražiš onog demigoda onog, jest. Što je zatvoren u... U kobilu, ono, u konju, nešto. Da, ne, ali zatvoren u neko, ispod drveta, ispod drveta, tako je. Ali, tako, ko, ali tako, on je u stvari, je nekad konj, je kao konj. Ja sam gubio, bio sam u zonu, nećeš, majci, brate, dođi vamo, brate. Ja posle sam gledao na Wikipediji, to jest na Wikima, kao imaš opciju da ga... iskuliraš, jer onda krone kugi, su, tri babe ove, su ga sprečavale. I kao ne može, kao, one su tu da bi njega, one su tu, to je močvari da bi njega držale tu kontejnovanog, da ne bi otišao. Mm. I da niko ne sme tu da dođe da ga oslobodi. Ovaj, ali i on je bio za, u stvari. Ali on je u stvari vrhunsko zlo, nisu on je. Ne. I onda sam u drugom playthrough, kad sam igrao ponovo, spaso sam ga. I ne sjećam se da li imalo neku reperkusiju na kraju igre. Znaš ona misija što je bila kad pojavi se žena duh, onaj kao mene je ljubavnik ubio, nešto izdao, pa ti kao, ona je živjela sa ocem na ostrovu, onoj kuli nekoj. Kad prvi put uzimaš onaj fenjer koji možda osvetljava duhove. Da, okej, da, bueno. I ta neka kao utvarica se pojavljuje, ženska neka, koja kao, ja ti meni pomozi, mene... I kad ti složi neku priču da je kao ljubavnik neki njen momak izdao, je došao je da, sa rudom i ubio je kao nju da, i oca. Kao. Da. I ona ti prodala tu priču. I ti onda kao odeš i kao uzmeš njen neki deo kosti ili nešto, kao samo ti ovo odnesi kod njega, ja ću ga kazniti, bla bla. I ti odneseš to kod njega, ona ga kao sredi i kao okej, okay, ali tek posle skapiraš, saznaješ da je, kad si to uradio, raširila se kuga, pobila neki ljudi u selo. Jeste, tako je. Jao, kad sam naseo ko vran ko konjima majmun, na priču. Da, ko majmun. Sažalio brate, si, ono, izmislila neki ono, narativ tamo, izložila te. Spalila te. To. Da. Ta igra je stvarno kretinizam. Eto, to je ono, vrhunac, kako da iskoristiš mitologiju. Da, ja sam je dva puta odigrao u fullu, znači prvi put, pa onda New Game Plus. Da, sam levelovan, ali... I prvi put nisam 100%, zato što nisam igrao Gwent uopšte. Ja nisam ni ja, ne mogu da igram to, to mi je nešto bilo. Ali sam onda drugom, i onda me nervira, pošto sam taj completionist, mental, moram sve da se završi. Ja sam završio celog Witchera, sve sam rešio što postoji, i jedini failovani quest je bio Red Baron. Jer nisam odigrao sa njim partiju Gwenta. Ja kad sam prvi put igrao igru, bio sam zvanom Gwent, šta, uključio sam... A šta je kad igraš njega? Dobiješ od njega neku kartu. I ti kad njega pobediš, rešio si quest. Nisi ga failovao. Jer je problem u tome što Red Baron kasnije strada. Da sad ne ulazim detalje kako znam, strada. Ali... I u momentu kad ti prođeš main narativ,
to jest deo narativa igre koji podrazumeva da je on živ i dođeš u narativ igre gde on treba da bude mrtav, tebi tog momenta kada pređeš u taj deo igre, iako ništa nisi s njim radio, nisi komunicirao, čak ne moraš da komuniciraš sa njima, failovat ćeš taj quest jer si nastavio dalje i nisi s njim odradio to, a treba da odigraš partiju Gventa da ti on da red. Ne, on ti da Dijkstruma, mislim da ti da. Dijkstra, da, Dijkstra je realno jedan najjači karat u Gventu. Kako je meni bilo jako kad sam ubio Dijkstru na pozornici. Onaj. Da, ja sam bio fazon, dva puta sam igrao, onda sam dva puta radio različite stvari. Prvi put sam bio fazon, idem sa Dijkstrom i on baš mi bio gotivan. Da sam posle skopirao da je ono, i on govnar, brate. Jedan, čopčina, drugi put sam bio fazon, nećeš ga majci, dođi vam, brate. Znaš kaj, osveda za sve ono iz prethoda. Znaš onu priču da on šepa zbog Vičera, da mu je sredio nogu bio. Da, da, nešto kao, moga je ono, zveknuo. I sad, ja ne znam, pretpostavljam da je to ispalo slučajno, to mi žao što nisam snimio. Znaš da si mogao da sečeš ono ruke, noge u borbi. Dešavalo se ono, sečeš ruke. Da, dobro, okej, okay, da, ima. Se tuko, znaš kako on ima ona pozornica, predstava, ona se dešava i tu uleće i Dijkstrin i Bijes. Da, i one, ekipa i ove, svi se. I tu i Dijkstru možeš da ovaj. Ja sam gubio tako što sam odsekao obe noge. Tako ispalo, mislim, nije ona, tu je healthy. Desilo se, da. I što je ta animacija u tom momentu, da. Brate, kako ovo nisam snimio, znaš kako se nadovezuje na narativ gde je Geralt njemu sredio nogu, pa šepa i sad kao sredio obe noge. Da, da, nećeš ga. E, rekao, što ne snimih to, brate. Da, da, da. A, to je onaj fail, kad kao desiti se, to si sam, kao, nema ko da vidi. Ništa, to je to, da. Ostaću ja sa tim, da, pričat ću o tome, ali... To. Ko ono da si sa 100 metara pogodio metu, ko nije niko vidio. A jeste, 1000, da. To, to. Da, da, ja. Ne, ludilo je večer, mislim, gledamo sad sa stanovišta game developmenta, šta je potrebno da napraviš igru kao što je večer? To je... kretenizam. E, potrebno ti je... Jer problem je to što CD Projekt Red nije došao na mapu sveta dok nije napravio trojku. Da, ali da bi napravio takvu igru, okej, pored toga što treba veliki fondovi za tako nešto, za produkciju, mislim, to je ono, prosto neminovna stvar, moraš ne, da... to mora mnogo da para i to je imaš profi kraj, ljude koji su, ono, i skupi da. I znaju svašta i to je sve, to stoji, ali mimo toga, mimo znanja, treba ti jako dobra energija ljudi koji će da rade na tom. Znači da stvarno to vole, da, mislim, to ono što ti rekao iza Scars, kad smo seli da ga radimo, znaš, kakvim ti ljude, kako ga rade ga, ono, kao da, ono, od toga im život zavisi, bukvalno, koliko su se dali u to, znači nije da kao, kao, odradiš igru, kao, nego baš su, baš vole tu igru, znaš, nije kao još jedna igra u nizu, nego je baš onako, osjetiš tu, lepo ti da radiš s tim ljudima, baš i ono, svu tu energiju koju osjetiš u radu, svi su kreativni, svi hoće nešto da implementiraju. Sad naravno, ne možeš ni svaku ideju implementirati, pa, ne samo zbog produkcije, nego ideja mora da ima neki argument. Zašto bi se ubacila, ako bi je i idejno bila dobra sa argumentima, onda ideš produkcijski, koliko će da košta koliko vremena košta to, da. I novca da se takva ideja razvije dalje. Znaš, lako, mislim, nije lako, ali lepo je smišljati ideje i lepo je vidjeti neki svoj ono moment da je kao, ja, ovo je bila moja ideja, pa sad to gledaš u igri, to je sve super, ali prosto moraš da računaš na to da to neko mora da plati i vremenom i novcem i, da, znaš, možda neki svim, drugi da. Feature neće biti razvijen zbog toga. Znaš, to je... Da. A Madhead je ono, ljudi s kojima radim, svi su puni ideja. Znači, nije da su samo ljudi koji sede i čvakaju, ono, rade kao... Zna ovaj, zna Maju, onaj, ne znam, Photoshop, ovaj, Substance, ovo, ono, Unreal. Nego, pored toga su svi, ono, baš su jako kreativni ljudi. Da. Znaš, u svakodnevnim sinkovima kad pričamo, znaš, koliko tu, ono, mislim, pošto mi, ono, radimo još uvijek remote i bit će to neko, ono, šuška sad će biti kao neko vraćanje u ofisi to, ali na tom remote modu, znaš kad ono imaš moment, ne moraš da čekaš kad će biti slobodna neka kancelarija, pa kao treba nam sastanak, pa ti sediš sa tri čovjeka u kancelariji ili sa pet, a u drugoj kancelariji je onaj ko ti treba, pa ideš tamo. Brate, ovako sve je online, razumeš. Uvijek si, kao da si uvijek sa svim u ofisu, da, svako kontaktiraš kad hoćeš, javi se, ako nema sad vremena, javit će se posle. Nekako brzo ide razmena informacija, ideja,
gdje se šta nalazi, da. I, znaš, ne moraš da čekaš slobodan prostor za sastanak, nego napraviš online sastanak. Brzo. Brate, sednete, čujete se, doviđenja. Da. Vidimo se za 10 minuta, 15, mm-hmm. vidimo se u pola jedan, u jedan, baži, super, do tada si završi sve, uključiš se na sastanak. Da. Znaš, baš i onako i brainstorming, ono, kad krene, znaš, kreneš kao sink koji treba traje 15 minuta, da se vidi ko je šta uradio, ko će to dalje da radi, i onda ostaneš ono sat vremena, e, a mogli bi ovako, mogli bi onako, znaš, to bukvalno ponesete, znaš, voliš da radiš to i ideja rađa ideju, prosto. Znaš, a dobro, ali to je kolaborativni proces, znači, to je skup ljudi koji guraju u istom smeru. Znači, ti kad radiš, recimo, narativ dizajn, priču, i okej, ti pišeš priču i to je sve super, ide to u nekom lepom smeru, a onda kad dođe game designer, znači, evo, ja sam level designer. I sad, interakcija među game dizajna i narativ dizajna. Dobro. Game designer će, razvijajući mehaniku na osnovu narativa koji je dobio i razredom likova, feature-a, koje čega, možda će dati još dodatno neku ideju narativ dizajnu. Narativ dizajn. I onda će tu malo da dođe neke izmjena koje čega. Onda ideš na level design. E sad, level design je tu uključen otprilike u isto vrijeme kad i game design, jer se razvijanjem game dizajna ti razvijaš zapravo i svet u kom se sve dešava, znači ide paralelno ovaj razvijanje. I često se desi da recimo tokom tog procesa ovaj narativ dizajneri na kontu nečega što su vidjeli kod level dizajnera donesu neke izmjene, znaš, to bukvalno je drugo. Da, to je bukvalno, to ne može jedan. Tako je. Sam da radi to, mislim, jedan to tim ti ono, da radi. To multi proces, onako, znaš, više mozgova to krene da gradi, znaš, ok, narativ dizajn stvori kostur priče, stvori ono što se kaže core, znaš, a onda zajedno okolo toga svega grade dalje. Proces. Onda se taj narativ sprovodi u delo, jeste, faktički. Jeste, s druge strane imaš firme gde se ne radi tako, gde kažu, mi smo zacrtali, to je ovako, to radi i da se ne izrazi. Da. Pip. Gledaj, imaš sve to. Zavisi šta je cilj, ako idemo po Excelu i gledamo metrike neke i šta taj jeste. Projekat treba da donesi i da uradi, ne da, onda fair mu ne, game. Znam, ali tu to nije stvar koju ja nešto nužno volim. Ali, ne daš mu da evoluira, ne daš mu da postane živ projekat. To je sad ono, znaš, da li striktno da se držiš game design dokumenta i da kažeš to je tako i to radimo, ili ćeš ipak da pustiš ljude da malko to obogate. Opet kažem, ono što sam malo prirekao, moraš da imaš argument, procenu, ne možeš samo tako ubacivati stvari nakaradno. Znači mora da ima i smisla i zašto i kako i koliko će to traje, ali da otvoriš prostor ljudima da mogu da grade oko toga, razumeš? Tako je. Mislim, generalno i GDD, mislim, GDD nije tabla uklesana u kamenu, znači GDD jeste živi dokument, pa, da kažeš, do određene 90%... mere, do određene mere. Znači on treba da nosi osnovnu ideju, on treba da nosi pravac, art style, osnovne game mehanike, ovo ono, ali zašto ako možemo da smislimo jeftinu ideju, game mehaniku novu, koja može da obogati gameplay, iz koje možemo da izvučemo nešto bolje, gotivnije, da bolje iskoristimo postojeće, ne znam, asete, šta god, zašto ne implementirati takvu ideju, tako iako ona ne stoji u GDD-u, ajde, ubacit ćemo u GDD. Tako da to je onako fluidna stvar, opet treba voditi računa o feature creepu čuvenom, da se ne dozvoli da nam nove ideje i nove mehanike igre odvuku produkciju u drugu stranu. Tako je, dobro, to je, ali to radi, ali, ono, project management i core, znači, ono. Tu se balansira vreme, resursi, želje, direktori, šta god, no, ideja, vizija. Ovo, ali to je onako jedan, pravljenje, razlike među pravljenje igre i filma, recimo. Ti film kad radiš, imaš onaj storyboarding, tu eventualno ako su mnogo dobri glumci, pa onda oni mogu nešto malo da improvizuju, da odskoče malo, ali to opet zna se ko može, ko ne može, nisu ni svi glumci, koliko god da su dobri, nisu baš za to improvizaciju. Tako je. I to je tako. A recimo, igra je živa stvar. Mislim, to sad zvuči malo čudno, ali igra je živa stvar u smislu njenog nastajanja. Znaš, to nije nešto što je, što kažeš ti, zacrtan u kamenu i tako je. U suštini, trebalo bi 80-90% toga bude zacrtano, a da onih 10-20% bude to što će da je da dodatni šmek eventualno. Jeste. Da.
kao oni klikeri u Last of Us. U suštini je čovjek, ali ima pečurke. Da, jezivo, da. To ti je ovdje, znaš, u suštini da. Je to, ali ima malo tog šminke, kozmetike. Da, pa dobro, za film je ono kao film se pravi tri puta, piše, snima i montira, ovaj, a igra nastaje sve vreme. Do bukvalno, posljednjeg builda, bukvalno. Ono, bukvalno. Znaš, ne možeš baš uvek držati se striktno, kao, ej, sad imamo plan i tako ćemo, moraš malo tu da... Mislim, treba da imamo plan, ali... Ne, imaš plan, kažem, imaš plan, ipak ali... Ipak je to kreativni proces. Jeste. Znaš, igre su, trebalo bi pre svega da budu umetničko delo. Koliko god delovalo tehnički, ovako i onako, ali ja zapravo je potpunosti, da. Umetničko delo, ono, interaktivno, multimedijalno umetničko delo, kako god. Mislim, to ja govorim mojim studentima na faksu, isto. Nismo pričali o tom delu, možemo pričati o tom delu. Pa, to mislim, okej. Okay. Da. Pa, okej, okay, ajde. Da, pričat ćemo. Ali završi misao, izvini. Krenuo sam, pošto imamo taj neki predmet, rad u grafičkim okruženjima za razvoj igara. To su stvari engine. U engine, da. Jeste. Međutim, pošto sad sam uzao malo da napravim drugačiji koncept tog predmeta, i da pristupimo ne baš direktno grafičkim okruženjima, nego razvoju game dizajna. Aha, okej. Okay. Kako ide proces razvijanja game dizajna. Sad, pre toga sam im predavao animaciju, to jest u ovom semestru radimo animaciju i to, a u prošlom semestru je bilo modelovanje, ono, Maya, Blender i to. I sad hoću da ih naučim kako da od priče, znači dao sam im, svako možda bira svoju priču. Možda biraš ono, braću Grimm, možeš ovo, možeš ono, i da od toga krenemo da razvijamo game design. Znaš, možda bude crven kapa koja, ne znam, nosi dva Uzija, puca po šumi, vukove, šta god, ne, možda bude, ne mora sve da bude ono... Crven kapa meets tank girl. Ne mora sve da bude ozbiljna tema, možda bude ono, mislim, game design, kako doživiš igru neku. Možda bude glupo ko Buggerman, ako se sećaš... Bugerman. Kako god, da. Može to, možda bude ko Earthworm Jim, onaj, kako se zvao, Sirius Sam, što pucaš do u nedogled. Kroz tim, da, to je, ta igra je ludila. To ti je ono, znači, ne mora igra uvijek da bude ono, mnogo ozbiljna i mnogo wow i nešto. Da. Znači, poenta je samo da studenti osete šta znači praviti igru. Da igra nije samo ono, dobri modeli napravljeni u Maji ili, ne znam, cool animacije ili kakve su teksture u Substance-u ili nešto, nego, ili wow, kako poznaješ Unreal, šta se možda složiš. Da. Nego šta je zapravo suština igre, šta ona treba da sadrži, tako je. Da. Tako da sad smo napravili taj pristup i dao sam im da svako bira svoju priču, ako hoće mogu i da napišu nešto kratko, pa ću tu da ih isprati malo. Cool. Tako da, znaš, baš hoću da ih podržim u tom smjeru, neću ja kažem, ti radi to, znaš, da ih zarobim u ono što sam im dao. Nego... Svako treba da radi ono što voli, to je suština. Upravo to. Celog procesa, ono, da. Mislim, i moj pristup njima je zapravo da je, ono, na faksu da ja sam došao kao neko ko zna nešto i hoće da im da znanje. Znači nisam došao kao ja sam neki autoritet pa nešto. Ja došu, znam to, ako hoćeš evo ti izvoli znanje. Tako, iskoristi. Pa jest, znaš, mislim moja neka ono, što kažem ja, znanje pripada svima, samo ono, ko hoće da ga nauči. Treba se podeliti, da. Pa, znaš, tako će biti i sve bolje. Pazi, ceo taj moment sa edukacijom je meni generalno jako fascinantan jer ideja i ovog podcasta između ostalog jeste da na neki način približi gaming industriju ljudima koji nisu u industriji, a žele na neki način da uđu. A svakako mi je bitan aspekt edukacije na nekom formalnom nivou, jer opet u vreme kad smo mi odrastali nije postalo ništa slično tome do jako relativno skoro. Tako da, kaži mi samo, to što radiš na Singidunum u Valjevu, to je ili to jedan smer ili je to tvoj, da kažemo, predmet? Ne, to predmet? Je izborni predmeti koje ja držim. Ono, ima ih nekoliko ili? Tri. Tri, prošli semestar je bilo modelovanje i tu smo radili na Maya, Blender. No. Jer suština je, ajde sad kad pričam o modelovanju, da naučim ljude da koriste, to jest ne da koriste alat, nego da shvate suštinu poligonalnog modelovanja. Znači, da li ćeš ti koristiti Blender, Maya, Max, ZBrush, da znaš šta su poligoni, da znaš šta su vertexi, edge-evi, kako to radi, šta su oni edge loopovi. Znači, sve te neke termine koje u bilo kom 3D alatu da radiš, to će ti trebati. No.
I nije poenta nekog ćeš da vežeš za jedan ono, softver i on će da se uhvati tog softvera i kao tu sam lokova, neću, znači da može da se snađe u bilo kom, ali jest. Ok, mi smo radili ono u Maji, ranije smo koristili Blender, ali je to ono, znači, kao da možeš da se sposobiš da u bilo koji alat da uđeš, da ti ne bude posle problem. Znaš, svi ti toolovi su manje više isti, ono, u smislu sečeš poligone, prekrajaš, crtaš, oblikuješ, da ti prosto ne bude babaroga da pređeš iz jednog alata u drugi. Ok, treba ti neko vreme malo da se ono... Dobro, svaki alat funkcioniše na svoj način, na primjer ZBrush ima gornji meni složen po abecednom redosledu, što je... Jest, meni bilo potpuno ono, razumem, ima logike, ali opet ništa drugo ne radi tako i što? Da, to je to. Da. Tako da tu smo radili modelovanje i tu smo ono, skidali, ne znam, pošto nisam hteo da ono, prolazili smo, imali smo neke vežbe, pa smo onda kao na kraju mogu da bira ko šta hoće da modeluje, pa onda znaš, kao, da vidimo kakav je UV, kakve su teksturice i to. Ne. Znači nije to sad ne znam kakvo modelovanje, pošto to kažem traje 4 meseca otprilike, ali imamo jednom nedeljno smo imali, tako da ne možeš nema tu nešto mnogo vremena. Da. Tako je. Ali su ono, dobiju neki osnov da mogu dalje sami da rade, da mogu da se razvijaju, da imam recimo studente koji mi sad ono povremeno tako šalju neke radove, pa kako izgleda, pa komentarišemo, pa mislim rekao sam ono slobodno i kad nismo ono, ok, da. Završili ste i otišli, ali pišite slobodno ako vas nešto ono, ako mogu da pomognem tu sam. Da. Sad u ovom semestru imamo animaciju. Šta se tu radi? Čemu se radi? U Maji radimo i tu ih ono učimo o nekim osnovnim rigovima, ono kako da ispovezuju skelete, koji su principi animacije, ono squash and stretch. Da, okej. Okay. Bilo ono, mislim, basic, da. Jest. I da se upoznaju sa karakternom animacijom, opet kažem, to jednom je nedeljno, ne mogu ja sad tu da izbacim ono, da izađu ono za pikser i nešto nego. Čisto da znaju ono, dobiješ znanje pa možeš dalje. Pa da mogu da se usmere nakon toga da prošire to, da uđu u dubinu. Ne? I treća stvar, to je ovaj predmet, sad imam to utorkom i četvrtkom, znači utorkom animacija, četvrtkom je razvoj video igara. To je ono što sam malo pripominjao. Mm-hmm. Znači, da ih naučim kako da osmisle igru, da od nekog onog priče, narativa, da mogu da razviju game design dokument, kako bi razradili likove, svet, fičere, oružija, sad zavisi koja je priča, šta će ono. Da li je neki ono zombie apokalipse ili je Super Mario, ono. Da. Ili neki da, puzzle. Pa ono, nešto, solver, da. Solver ili je, da, je. Hyper casual. Pa kako ću u okviru toga da... Nema mi casual. Da. Hyper casual. To... Prljava reč. Kao, nećemo se reći. Da. Tako da, sad je to ono, nešto što hoću da ih malo poguram da nauče, da probaju da shvate šta je to, znaš, kad radiš igru, kako izgleda pristup tome, da to nije ono kao, ja imam ideju, sad ću ja kao, čekaj polako. Kako ideju da staviš na, ajde uslovno rečeno, na papir, i da ta ideja prvo postane dokument, neki, okvirno, pa tek onda da možeš da smišljaš kao kako bi to produkcijno izveo. Naravno, rekao sam, nemojte vi sada smišljati ono, ne znam, God of War, nešto ono, da. Indie, nešto laganeze. Ono. Da, čisto da na jednom primjeru može se prođe što više faza razvoja jedne igre. Upravo to. Jer ih ima jako mnogo. Tako je. Zvuk, znam da ti nisi specijalizovan za zvuk, ali da li pričate o zvuku isto? Pa pričam u zvuku u tom smislu, znači ne kako se pravi to, mislim ja to ne radim, ne, ali pričam o planiranju, ono što sam već pominjali ranije. Jeste, tako je, da. Za level designer. Da vi kad smišljate, pa i kao level designer, ali i kao game designer, da vi imate viziju, imate osjećaj kakvi će vam zvukovi, kakve će te ambijente hteti da prikažete igračima. Znači vi bukvalno dok smišljate igru, treba da je živite, da ste tamo, da je već igrate u glavi. No. Ok, te igre nema proizvoda, ali imam u glavi, igram je. Znaš, i hoću da sutra kad ustanem da igram opet tu igru. E, to je taj efekat koji, kad ste, ono, bavite se game developmentom, da uveče kad nekete spavate, ujutro kad ustanete, hoćete i dalje da igrate tu igru koju razvijate. Znači, to je onda smer, to je da napravo se put. To je prava stvar. Znači, to te vuče iz dana u dan da je radiš, da je razvijaš, da, ono, da. To je pogon, ono, perpetuobil. Da, bukvalno. Kao, šta te hrani posao? A jeste.
Jeste, jeste. Veruj mi. Bukvalno, da. E, ali zapravo, mislim, malo je posljednji ste pomenuo, to je kad sam došao u Medkit, bukvalno sam tu osetio tu energiju ponovo, da kao, joj, kako mi se radi igre, joj, hoću, odjednom sve, ono, ko dete. Znaš, kao ono, bukvalno na samom početku. Kad mi je posao bio zadovoljstvo, e, to mi je sad, ono, kad je ponovo. Najiskrenije. Da, skroz je, ono, znaš, ta međufaza mi je bila kad, ono, radiš to zato što znaš i kao živiš od toga, neke stvari ti sviđaju, neke manje više, onako, ne, ali sad, ono, kad sam upao po Scars, brate, mi je bio, ono, kao, ono, God Ray neke se pojavio, onako, ne zvuk, ono, anđeli, kako, dođi, sine, u Scars. da, to je to, znaš, kao, wow, evo idem. Da, bukvalno. Tako da, to je to. A inače, prvi put mi se desilo da sam radio kao, ajde kažemo, predavač na Višoj elektrotehničkoj 2003. četvrte možda. Kod mene? Kod mene u školi, da. Da, ja sam završio manje više sve, ali onda sam odlagao da završim taj završni rad, da ne bih išao u vojsku. Ja sam to uspevao da odlažem dok nisam napunio 27 godina. Oh. Znači, od 99. do 2005. I onda sam morao zbog starosne granice da idem u vojsku, više fakultet nije mogao da mi pomogne da odlažem. Kao, sad imam ravno stopalo. Da. E, onda sam, završio sam i to sa školom, a onda sam otišao u vojsku. Tako da sam, onda smo realno bili u isto vreme. Mada ja više nisam išao poslednje 2-3 godine. To, dobro, sam završio sve. Dobro, ti si bio kako, civilno ili stvarno u vojsci? Ne, bio sam gardijska brigada. Da, gardijska brigada. Dobro, ja sam bio dole u KZB-u. Da, pa eto, da. Daleko. Kod nas je bio fazon kao ko se potuče, ide u KZB odma. I imali smo dvojicu koji su odma. Ja se nisam potukao i otišao sam odma. Da. Svaka mi čast. Da, ali sam uspeo. Da, mislim da sam bio drugi bataljon gardi, borbeni bataljon. Znači nismo bili oni svečani, nego smo bili borbeni. Ali kako to kad pričaš kao borbeni bataljon, pa zamišljam neke ono gruntove, ono u nekim... Pa evo vi ga, brate, vidi ga, zamislim imam uniformu, čitamo, to. Da, ja sam inače bio, dužio sam M70 AB2, znači ba da, kalaš, je. Što bi rekli u narodu, sa metalnim preklapajućim kundakom, ali meni je bilo interesantno što sam, ja sam bio kao, pošto kao znaju da ja to kao računari vamo tamo, i onda sam otišao bio u nekom od tih poziva kad odem, pa kao, ja sam još uvek fakultet, pa nosim uverenje. I onda su oni, ti si to kao računari, kao ovdje imamo neku mrežu, smo dobili neke uređaje, ali kao nismo povezali. Njima su svi računari bili svaki za sebe. I onda su oni imali bazu. Virus free. Znači šta je bilo na tim računarima, da. I onda su oni imali centralnu bazu svih vojnih obveznika, ili što već kako se to kaže, ljudi koji su na spisku, ali baza se propagirala tako, znači ona je bila na mreži, nego je na jednom računaru. I onaj računar koji je uneo najsvežije unose, on je postajao izvor baze, a baza se onda na disketi prenosila na ostalih 5-6 računara koliko ih je bilo tu. I svaki put kad neki računar izmeni nešto, onda se to odnese disketa i ubacuju ostale računare. A oni, brate, imaju router, mrežne kablove, sve živo tamo Križim, imaju. To je bilo 92. To je 2004. Da, pa ne, reći ću malo. Ja sam 2005. otišao, znači to je recimo treća, četvrta. I onda su bili u fazonu, kao, možeš ti kao da nam to namestiš. Ako mogu, mislim, ali kao, zar nemate neke... Kao, evo, ako hoćeš ti da ideš civilno da služiš, pa da ti onda civilno služiš ovde kod nas, pa da ti to nama namestiš dok si u civilnoj. Super. Ako može, brate, do jaje. Ekstra. Super. Dobro, ajde vidimo šta si ti. I ja imam ves, onaj strelac. Znači 1-1-0 ili 1-0-0-1, nebitno. Znači 0, grant, realno. I kaže, što su tebi dali ovaj vez, kao ti znaš računare, kao što tebe nisu u vezu poslali, ko ne znam, pa tako su mi da, kao vidim ja, ti imaš sve odlično, ti si vojnik A kategorije.
Rekao, druže, 10-7 vojnih, A kategorije, 26-7 godina, debeli lik, brate, koji pa, sam tad, ja. Kad su ti to davali, da. To je bilo tad. Da. O, ne, tebi je vid perfektan, ti si, ne, ti si vojnik A kategorije, puh, kao ne znam kao da te uzmu za civilno, moraju ko uzmite me, kao šta. To je bilo davno, rok trajanja da. Isteko. I, obo, i u fazonu oni kao, dobro, može, moraš da završiš neku obuku u Jakovu, 3 mjeseca, ali dolazit ćeš ti ovde svaki dan i onda posle kad završiš u Jakovu, idi kući, dolaziš ujutro ovde, samo moraš u uniformi, da se pojaviš, dođeš ovde, odradiš radno vreme do 1 sat i slobodan si. Rekao, ekstra, može, super. I kad smo došli do toga da to treba da se desi, ispostavi se da neko opet preko veze uleteo na to i kaže, ja ne možem, neki major je, kao jebi ga. I kao rekao, ajde doću ja u redovnu, jer mi se isplati, pošto sam tada radio u banci, isplati mi se, izračunam ja u Excelu, da mi se više isplati da idem na redovni vojni rok zbog plata, jer ću dobiti, ne znam, 3-4 plate više, nego ako idem civilno. I tako ja odem redovno, prijavim se i dođem kod tog lika i kažem, možete da mi vidite negde, evo, sad nismo uspeli ništa da uradimo ono za civilno, ali evo, ja ću da idem redovno, jel može auto jedinica neka, kontam kao ako sam vojci, bar da iskoristim da uzmem sve te dozvole, ne znaš da li će ti kad trebati u životu zanac i da uzeo, to je to. Može, kao Bela crkva ili Kraljevo, šta god, sve jedno. Može, rekao, ajde. I ja rekao, idem na zimovanje, ja se vraćam bukvalno dan pred odlazak u vojsku, znači ono, posljednjeg dana februara, 1. marta treba se javim. Kaže, ne, opušteno, zvaću te ja da ti javim šta si dobio. Rekao, da ja. I zove on mene, super vesti, sredio sam ti Beograd. Rekao, dobro, okej, okay, BG, cool. Možeš da biraš. Rekao, dobro, šta? Kaže, gardijska brigada ili vojna policija pri gardi? Jo. Evo rekao, druže, ali si me na... Ne, ti si vojnik kategorije. Da, gdje je to ovdje? Ne, ti si vojnik kategorije, ti si iz Beograda, evo, rešili smo ti ovo. Rekao, ne, neću, što ja znam priče iz garde, iz vojne policije, pri gardi, tragične priče, razne, da, kretenske, pošto su oni baš ono nešto se ložili. I tako ja završim tamo, brati. Stvarno jeste ta disciplina i drndanje, ali dobro, ja sam tamo posle, ko zna na računaru, ja. Ma da, to... I onda sam postao čart, onda mi je bilo easy, da. Da. Tako da, ali to ti je, znači... Ja sam izbjegavao taj ćata fazon, pitali su kao, kad smo otišli u KZB i sad imaš to ono metalni kontejner, gde ću budem ono svaki dan, brate, kad prži sunce, spaljuje, ono, kao, ti znaš, kao, ti bi mogao da obrađuješ ove fotke od, kao, što radi s vidjačem, ma rekao, ne znam ti, ja to, rekao, nisam ja to, kao, ne znam. Šta ti je to Photoshop? Druže. Šta to radi? I onda patrole i ćao. Ja mogu sedim u kontejneru. To je bilo užas. Ali bi to možda bilo mudrije odluka. Mada opet nikad ne znaš. Nije, ovo je bilo super. Znaš, šetar se tako po šumi. Ne, znam da ti je bilo patrole. Super, ali da je bilo nešto... E pa sad. Zajebano je. Mada opet izložen si u kontejneru. U kontejneru si veća meta u stvari nego pešak. Na primer, mislim. Pa nisam mogao ni stanu. No. Mada nije bilo zbog. No, zabavno. Nama su pričali ovi koji su to završili po kazni u KZB, kažu, brate, pancir, šlem, to da, ne izlaži nigde bez toga, znači to je osnovna patrolu, stvar. U patrolu smo išli sa onim full armor, da, to, veliki kornjača, što ima i ono za oko vrata i ne znam šta sve. Vrat i ramen. A stražu, kad smo dali, imaš samo onaj kevlar napred i nazad, kao prst, ploče, kao borbeni, Mile Dragić. Da. To je to. Kao, ma mislim, imao sam sreće, ništa nije bilo, to je prošlo tako i kao super. Da. Iskustvo više, bespotrebno, ali dobro. Da, meni to je bilo onako jedno dobro iskustvo. Bila je ta obuka, bilo to razne stvari, ali na kraju sam ja uspeo da to lepo se uklopi, ja sam išao i kući, izlazi u grad i sve to. Disciplina jeste bila u vojci vrlo zajebana, tipa ne salutiraš vodniku 2 dana pritvora. Da, to su kod nas isto, kod nas su terali vojnike, pošto ja nisam odmah došao u KZB, nego sam prvo bio u Surdulice, neka obuka na početku, na pešadijska. I tu je bilo pojmano, znači, lik je, nije salutirao nekim starešinama, kome već nešto, i onda išao da salutira kamionima u voznom parku. Da, znači, nešto, tako banderama, drveći, u gluposti. Što god, sad da naučiš. Sad ću da važi. Možda što meni radi, ja, mart, neki kretinski Beogradu, sneg u Beogradu, i mene, recimo, 3. i 4. dan vojske, požarni u voznom parku. Dobro, okej. Okay.
ali ponoć, od ponoći do 2. Minus 18. Ja. A nemaš kućicu, nemaš. Mislim, ima kućica koja nema prozore, nema ništa, mislim, znači toplije mi je da se šetam nego da sedim u tom, naravno, u promaji. U rupi. Da, i ovaj, i ništa, ja 2 sata, onda sam utabavao sam sneg koji je pao između kamiona, išao je kao, kao OCD moment ili kao game over je, to jest end game je da sam utabao sav sneg koji postoji. To ostalo ti još ovoliko, ističe mi požarstvo. Ne, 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 kao. E, kurac, znači, zaboravi me. Lik. Uspava se ovaj, nije podsjetio po ovog DOF, to je nije oficer, nego dežurnog tamo. I brate, ladno me zaboravio, čovječe, ja budem 2 smene, budem 4 sata na minus 18. Ovdje. Usro sam se, tipa tri prsta na desnom stopalu su mi se potpuno oduzela i 6 meseci ništa, bukvalno kao da ih nemam. Ništa nisam osjećao, bukvalno. Jebate, ali su se u sred Beograda na minus 18, brate, kad, kad je u Beogradu minus 18, nikada, 2005. U vojsci bio spavanje na minus 24 u šatoru koji je pocepan. Znači, bukvalno sve što je bilo da se obuče, obukao, stavio sam šlem, pošto mi duvo u glavu ispod šatora, jednu potkapu. Ne, sve što ima što ide, bukvalno, ti naučare i sve, šta god ima. I tako smo spavali, gas masku, kao, na pazi, sve je zaleđeno i na zaleđenom terenu ispostavio šator. I onda imala, ubacili smo neku peć na drva u šator, pa sreća što to nije izgorelo sve. To smo imali mi, da. Da, užasno. Da, da. I ima lik koji, uvek ima jedan koji tovari. I, a to što greje, samo tu greje okolo, u radijus od metar i pol, oko peći je toplo i blato. Znači ovo te, sve se topilo, ono, kljačkalo sam. I dalje od toga je zaleđeno sve, ono, frost onaj pravi. Da. I kao, tu ti kao vežba, ono, šta da vežbam ovde, druže si, ono, kršta. Nismo ni ostali celu vežbu, nego je, da li to neki major bio, što je pukovnik, nešto tako, ovaj, naredio, kao, odlazimo kao sve, kao, trebalo budemo kao 5 dana, bili 2 i kući, u kasetu, kao nas. Mi smo trebali 10 i na kraju smo ostali 5, zato što mi smo bili to kod Požareca Peskovi, ali tad je bilo neko izlivanje, ono Jaša Tomić i to kad su se reke izlile, i mi stižemo u kamp, u stvari u taj objekat, da, nije kasar nego to ima, to su neke konjušnice outpost stare, neki, pa outpost, da, bukvalno konjušnice neke stare, koje su sad adaptirane, tu su stavljeni kreveti na spratove, 2 takva valjda objekta i jedan objekat je kuća gde se klopa, kao menza, i tu su oficiri. I ništa, mi ušli unutra, stavili i sad s vreme neka priča kao reka, izliće se, neće se, mi kao nema pojma. A problem je u tome što je gde je ta menza, kao to je malo nekom uzvišenju, ali to gde su kasarne, to jest gde su te konjušnice za spavanje, je faktički ispod nivoa reke. I mi ostavili stvari sve unutra, otišli u tu menzu, jedemo, i samo u nekom momentu neko zove, izliva se reka, izliva se reka. Gde se izliva reka? Treba, ovde. Znači, to je da, recimo 50 krene, metara od te menze do tog gde mi spavamo. Znači, mi smo izašli napolje kad je ona prelila bedem i krenula da ulazi. To su naš na 3-4 mjesta samo onako nekako, da, kao da je neko pustio vodu iz kade, da, lupom, ono, samo ovako malo. Znači, u tih 50 metara voda je samo u jednom momentu krenula da prelazi i dok smo došli za 50 metara je ona toliko došla da je voda bila do članaka. Znači, potpuno smo bili ona fazno već mokri. I sreće je bilo što smo stigli da uzmemo stvari dok nije došlo do nivoa kreveta. Brzo nazad, kao nešto se sušimo i onda u kamione. I sećam se, vozio sam se onom velikom, onom najvećem našem kamionu. I ovde ona, bio sam poslednji do izlaza, ono, zadnji deo kamiona, kako su onako svi naređeni unutra, i ovako pored mene je ona ograda koja se obara za ulazak i izlazak, i ja, brate, ovako držim ruku u vodi. Toliko je duboka voda bila. Već. Znači, njemu je prešla preko farova. Skoro do šoferke im je bila voda. To je bilo, recimo, sat, dva kasnije. Jer smo kao, gde ćemo, šta ćemo, i bukvalno ceo taj deo gde je to bilo, ti vojni objekti, sve je bilo poplavljeno full. I onda smo spavali baš na peskovima gore, na nekoj ledini, u šatorima tim, i onda, brate, kreće kiša, i ovako, brate, kap, brate, ovako, na čelo. Jel mora? Jedna na čelo, jedna ovde, na jastuk pada, i jedna na tipa cevanicu. Ja sam jedini bio iznad kog su bile te
To je bio, da li to bio neki spoj, pa se tu slilo, nebitno. I onda ja kao, dobro, ajde, kao jebaš, ovde pada na jastuk, ovde meni pada na, ovako, lega. Ali, brat, i onda sam se izvukao, tamo sam sklonio nogu i okej, okay, ali šta je problem? Ovo sve to što pada, pada na jastuh, natapa jastuh i samo ja negde u nekom momentu samo ovde ovako osjećam. Nema spavanja, brat, onda brijanje na minusu, brat, jer to su peskovi preko dana pakao, a čim padne, čim zađe sunce, led, ujutru mraz. A tipa dva sata kasnije, tri, ono, kuvođeš da eksplodiraš od vrućine. Da. Brate. Ali gledaj, to je sve level design, brate, to je sve game. Da. Zato sam sve ovo ispričao, jer upravo to su neke stvari koje... Jeste, pa sve takve stvari, znaš, što više doživljavaš i proživljavaš stvari, više ti je ideja, inspiracije, svega. Ime, nažalost, neke mehanike i probaš kako rade. Da. To je ono što kaže, znaš, ne možeš, mislim, nije ne možeš, možeš, ima i toga. Ljudi ne idu nigde, ne rade ništa. Bukvalno jedino što rade je da igraju igrice i onda sve što mogu da urade da kopiraju te igre upravo, i znaš, ne možeš tako ništa novo ubaciti, uvek ćeš kopirati nešto i tražiti da budeš kopija nečeg, ono. Mislim, to je ono, kad to postane biznis, ti onda juriš da iskopiraš nešto, ne ubacuješ inovaciju, ne ubacuješ ništa, samo kopi, to je to. To je znaš, fair game. To je ono kao povjereno, radi, to ljudi traže, to baš to ću ja samo kao. Da. To nema veze s artom. To je, pa nema, to je software development, po meni, a nije game design. To je, da. To je ono. Štanca na kraju. Tako da... Fair game, ali nije to. Ne, jeste, može ne to. Ne pričamo o tome, da. Da, ako hoćeš da iskoračiš, da istupiš ono ispred, znaš, nekog, pa evo ti recimo ta sad situacija sa Scarsom, gde je kao razlika AA, AAA je upravo to što smo svašta pokušali da implementiramo u hodu i da osmislimo. Gde nas je stavilo, smo ono, otprilike AA plus, nije baš AAA, ali ono... Da, nije budžet, znači malo AAA je generalno, ne samo production value, nego i budžet i marketing i sva što tu ulazi da bi postalo nešto AAA, ali generalno... Ali, znaš, prebaci se, eto, da. Što kaže, iz ljubavi i volje da nešto uradiš, prebaciš taj AA. To. To je to što je preko. Da, to je taj X faktor, što bi rekao. To. Da. Tako da. Ovo je dobro, mislim, generalno, level design, Scars Above, Singidunum, planinarenje, board Airsoft. Game, kako? Airsoft, tako je. Ovo, to je taj neki miks. Da. Držo si bio, super je bila prezentacija na Unreal Day-u, jeste bila to neka mala trema, ali to je sve manje više normalno, tako da uživao sam u tome. Drago mi je s tim što tad sam ono shvatio da sam imao neku temperaturicu, da me krenulo nešto da me lomi, ali ja sam mislio da je to samo trema, međutim, znaš, prvo dok sam sačekao da dođem na red, bio sam poslednji, sveći se. Da. I onda kad sam došao na red, već sam bio ono malo i... Iznuren. Istrošen i, znaš, osjećam nešto mi kao, znaš, nije samo trema, osjećam da mi... Ima tu još nešto. Baš najbolje da se osjećam. Tek posao, kad sam došao kući i kao izmenim temperaturu 37, rekao aj... Da, to je ta ono lomilica. Znaš, bukvalno, ono, da te malo onako... Da te čečne. A inače, iskreno, nisam baš ono naviko da pričam na engleskom tako, ko na srpskom pričamo. I onda kao imaš određeno vreme na engleskom... Nije ti dobro. A nije mi dobro. Da. I moram da pazim šta pričam, jer još uvek je bilo ono... Tako. Nije izašlo, ne sadaš da širiš priču. Da, pričaš kroz filter, realno. Tako je. Da. Ali dobro, bože moj. Ne, bilo je super, meni je bilo totalno, bilo mi je cool, jer priča koju pričaš je super, ali onda iza svega toga se nalaze oni vizuali koji si prezentovao i onako nekako... Pa tu sam čak i, mislim, pa dono neke od referencije, ono, sličice. Jer, da, bilo je, bilo ono miksova, ono, kolaži. Da, to ono što kažem, znaš, mi nađemo reference, pa sa concept art teamom izaberemo najbolje delove referenciji, pa onda to malo posložimo, ono, sa onim basic meševima i onda konceptaši, recimo, uhvatimo par šotova za njih i onda preko toga, preko tih screenshotova, odrade koncept kako bi to izgledalo sa finalnim tim, nekim, da kažem, referencama koje smo izabrali, pa preko toga da, znaš, premaskiraš kako bi to izgledalo, onda to lepo nacrtaju, spakuju sve i kao, to je to, to ćemo praviti. Da. Dakle, ali to je, znaš, non stop je ta sinergija, back and forth razvoj, ono, malo ti, malo ja, malo ti, malo ja, znaš. Nadograđuje se. Da. Jako.
crossover development. Pa dobro, gledajte, što smo rekli na početku, i za svaku igru važi multidisciplinarni projekat, tako da to bez zvuka, ako zvuk ne valja, ništa mi se. Sve je povezano, bukvalno. Da, naš, ako je grafika loša, džaba sve ostalo. Može da se ispegla ako je gameplay baš dobar, onda grafika možda i može da prođe tu. Ove, ali ako zaista želiš da postigneš taj nivo te neke imerzivnosti, znači da se saživiš sa tom igrom, sa tim svetom, sve mora da štima tu. Nema prostora za bilo što. To je onda već, jedno, prelazimo, što smo pričali, triple A. Tako je, to je next level. Ekstremni neki, ono, fantasy budžet, razumeš, i produkcija i sve, tako da. Da, meni, na primjer, ja opet, znači, kažem, vraćam se na taj Elden Ring, ovaj, koji sam krenuo da igram, i mene jako nervira odsustvo priče u Elden Ringu. Priča postoji, ali ona je toliko razvučena i toliko mala. I ne možeš da dođeš do nje. Ne postoji dijalog. Mučenje. Da, ne možeš, da. Znači, da bi stigao do nje, moraš da prelaziš određene stvari i tako dalje. I sve ti se daje onako na kašičicu, na dozu. Misliš da sam ja zapamtio šta je meni ona tamo neko rekao i devojka. Ne znam, brate, zaboravio sam šta je bilo, bukvalno, mislim. Znaš, posle, ne znam, lupom, 80 sati gameplaya, neću da se setim, brate. A gde igra sve vreme exploration, u stvari. To je, znaš koju sam ja, samo se nadovezujem. Ajde, pa, ne vredi, tako ide. Voleo sam igru, zvala se Spellforce. Potezno, strateško, znam, šta god, da. RPG, miks svega i svačega. Svega, da. To mi je, recimo, bila genijalna igra. To sam dobio bio uz neku grafičku kartu. E, ali Company of Heroes Force i Spellforce. Order of the Dawn, pošto ima više tih Spellforce. Ovo je bio, ne znam, neki koji Spellforce, ali sećam se uz grafiku. To mi je baš bila onako jaka igra i ne znam da li se sećaš, to je ta generacija, Ecstatic, ali baš sa slovom Č. Matora igra od svi likovi, ceo environment je napravljen, mislim, javan, kao šta li, nemam pojma. Nekto je bio game designer i programer i sve, Andrew. Spencer, Nemac neki. Dobro. RPG je horror, nije 3D igra, ali izgleda kao 3D. Pre svih onih Resident Evilova i koje čega. Znaš, kad imaš kao still image, pa po tome pričeš. Da, onda se promenja ekran. To je dolazila igra na disketama. To mi je bilo jedna od najomljenijih igara, to je bio horror. Zapravo. Edge statika. Da, sa Č, da. Ono, latinično, Edge statica, bar tako spiš. Možeš da izguglaš negde, vidjet ćeš. To mi je baš bilo onako. I dan danas mi je to, kad bi postojala ta igra, ali da se uradi ono fancy sa grafikom, i to mislim da bi bila topina. I da ne bude baš to kasti ili miš pa trč po tome, nego da bude baš 3D. To su neki, ali to su sve matori naslovi. Ono. Pa dobro, evo, ja pravim Heroes of Might and Magic 3 u svemiru, mislim. Zato što ja nemam takvu igru. Ja od svih taktičkih RPG-eva, ja igram Heroes of Might and Magic 3 koji je ono, grafički, mehanički, po mehanikama i nije prevaziđen, ali grafički je ozbiljno prevaziđen. Dobro, grafika je ono... Znaš, Mada se meni sviđa ta grafika. I dan meni se sviđa. Ja igram... Ili mi je to možda što mi je ostalo u sećanju kao... Ne, grafika i dalje pije vodu jer nije akcenat na grafici, nego akcenat je na mehanici. Ali šta meni smeta tu? Exploration ne postoji kao takav jer imaš potezno kretanje po mapi. Da. To me smara. Priča kao takva... Ja ne znam koja priča tamo, izgubio. Restoration of Ferati, oni, znači početak. Da, nešto. I oni to poposle imaju Shadow of Death i Armageddon's Blade. DLC, to je nastavci ekspanzije, faktički. Da, radili nastavak neki. Ima posle nešto su oni radili, ima još taj neki koji je valjda fan-made, nisam siguran, to nisam igrao, taj deo nisam igrao. Anyway, daj mi priču, daj mi bolju modernu, da kažemo, grafiku i daj mi kretanje u realnom vremenu po mapi da ja eksplorujem. A mi daj hex grid combat taktički kakav jeste, jedinici, fakcije. To može. E, to hoću da uradim, ali sve to spakovano u science fiction. To je ideja za igru. Pičao sam igru, već 6 pičeva sam uradio, publisherima. Pozitivan feedback od svih. To je pohvalno. Poslednje ovo sam bilo na White Knightsu, dvoje su bili u fazonu. Mi ne radimo te igre, ovi imaju neki drugi biznis model, ovi rade mobile, ali kao ajde da čujemo.
pa, čisto da, da imamo u pameti. I onda sam bio fazon, ovo meni sad prvi put da realno pičujem igru u ovom, u ovoj pitch formi, znači full ono, da, deck, to je, prezentacija to nije ostalo. Za mobile, to je... Da, ovo, ali sam bio fazon, dajte mi samo feedback. Znači, sad vam pičujem, ako napravimo deal, super, ne verujem da hoćemo, ali... Da, čisto mišljenje, šta mislite da, o ideju. Da, jer ja sam pitao da li me ok da pičujem, ja sam radio intervju sa njima i kažem, to sam ja i u pozivu rekao kao intervju i pitch. To je, i ako hoćete, hoćete. I onda, o, ti su neki prihvatili i dobio sam dobar, dobio sam pozitivni feedback na ideju, ali to je ok, nego je bilo pitanje pitcha. Jer, bukvalno sam bio fazon, mnogo mi znači da mi iskreno kažete za pitch, jer ako negde škripi, da utegnem. I vrate, izgleda sam ubo, jer je pitch deck je bio, bukvalno nikakvu zamerku nisu imali. Bili su u fazonu, ovo je po standardu. To je to korektno skroz. To je to, nisu sad dizali neke hvalospeve da je to pitch kakav nikad u životu nisu videli, nije. Da, ali nije. A kao vidimo da... pasiju iza projekta, vidimo da je to sve lepo objašnjeno u pitchu i to, tako da sam on happy zbog toga, pa sad vidjet ćemo da li, sad, njima treba first, first playable, to je, to da, je stvari ključ svega. Pa znači, pitch ko pitch, više sam ono da testiram ideju, da vidim da li je to nešto. Ideja ima smisla, pije vodu, ali... Da, imaš ono first playable, pa onda idu vertical slice, ono, ako krene da, produkcija da se vidi gde... Vertical slice-a i haha. A da, ti kada je vertical slice-a, onda si... Da, to ti je završeno, da. Mislim, nije, ali... Da, ne, ja moram art da zaključim. Ja art nemam zaključen, to mi je veliki problem. Ne znam kako, ja imam u glavi viziju igre, ali ne znam kako da to izvedem. Sad kažem ono AI da ubodemo prst oku. Šalim pa ne, se, nema, sam ne. Se, igrao sam se sa AI-om da mi napravi neke vizuale za pitch deck, na primjer. Da. Ali nije to to. Ne Ma mogu, nije, pa ne, mislim. Ja vrlo je... imam specifičnu ideju šta hoću da uradim, ali ne znam kako to da sprovedim kroz engine. Ne, kakav ja, je to shader kad koji to treba AI, da uradim. Kad pominjem AI, ja se zeznam. Ja ću... okay, okay. Ne mislim ozbiljno. Nego znam da je to ono prst u oko. I... Da, to je, pa, realno. Ne, ja sam bukvalno samo za jednu onu cover fotku uradio kao nešto. Da čisto ne bude crni. Da, da ne bude... Crni PowerPoint, kao, eto, to je fotka, onda je ona pozadina. Da, i da ne uzimaš nešto ostalih slajdova. Da, ne, nije mi to bilo, ovaj, da. Nije mislim, tri. To može za mood board, da objasnim da ja ovako vidim ovaj svet, pa sad. E, sviđa mi se kako borataš tim terminima, što baš poznaješ to, ono... Pa brate, ušao sam, znači potpuno neplanirano, znači ja sam toliko naučio kroz ovaj podcast, prvo kroz podcast, drugo kroz komunikaciju sa ljudima. Vidim da si iskočio van ovaj, ono, basic knowledge. Pa, ono, silom prilike, otko znam, da, pa kažem, super, ono, krenuo sam pravim igru svoju, toliko tome, mislim, to je, baš pa, da, ono. Znaš kolikim GDD, brate, GDD sam, trebalo mi neki wiki, i nisam znao koji, bukvalno sam na kraju iz oča bio fazon, sad ću da dignem website i na njemu da pravim wiki kako ja hoću. To. I onda rekao, ajde šta ja koristim, mislim ja profesionalno koristim Jira i Confluence. I rekao, čekaj, koliko košta Confluence? I onda izvodim da je Confluence besplatna, kao što je Jira besplatna, to. Do određenog broja usera. Pa ja ti si jedan user. Ja sam jedan user i čao. I brate, Confluence, to je to. I to radi. To radi savršeno. Jednog GDD, brate, jezivija. Narasto je. Da sam krenuo da sam ga, pošto sam kao product manager, product owner, project manager, šta god, ta rola, onda sve vreme sam samo scope down. Znači sve što nema smisla, sve sa strane. Ono. To povremeno, ovaj, kad krene tako, pardon, da raste, uzmi pa malo pospremljeno. Da, non stop to sređuje. To ti kao ono, znaš, ako ne održavaš ono, živu ogradu, ako ne šišaš, oblikuješ, ode, to bude da. Bez veze. Ne, ključ mi samo, ja imam ono, pilare na prvoj strani, šta igra mora da proizvede, a sad ja kroz ta moje maštanje i razmišljanje, gomila mehanika to isto, sam smislio, znaš, to su sve to super stvari. To da paziš, to je ono, triki, onako, da upadneš u... Da te odvuče na neku stranu i kao, znaš, ideja rađe ideju, ali i ode u nekom smeru. No. Da se non-stop vraća na tu prvu stranu, šta treba da proizvedem? I to je to. To je meni onako, bukvalno sad već onako zacrtan u glavi, kao to je pravac. I, ali dobro, mislim, to je jednog dana. Lako. Ako ne i pre. Da, ovaj. Super. Ali mi je zabavno, šta je ključ u stvari, ja razgovarajući sa ljudima iz industrije, potpuno slučajno se sve to desilo, ovaj podcast, ovaj generalno,
je upravo u tome što sam ja naučio kroz ovo, kroz interakciju sa ljudima. Kroz tolke sate priče. I svašta nešto. I... Bukvalno. Tako da ja verujem, ako sam ja uspio nešto da naučim iz ovoga, verujem da i slušalci podcasta, ako pogledaju sve epizode, će realno... Brate, škola u malom. Pa, da. Da, ovo će biti 48. epizode. Malo će morati da premotavaju gdje pričamo. Kao da, dobro, o vojsci, o ovome, onome. Vidi čavrljaju o baborogama i vojnicima. I... Ali upravo je to ključ, sve to ulazi u pravljenje. Pa sve vjetnika. Zapravo, da, to nije naš... Nijedna od digresije koja je rečena u ovom podcastu nikada nije bila van konteksta pravljanja igre, makar i to neke ono životne iskustva koja informišu igru. Da, ali evo recimo, to, znači, ok, ja sam nekako radio u Metheadu na nekoj poziciji level dizajna i bavim se tim nekim hobijima, ali recimo drugi ljudi koji rade u Metheadu, takođe ono, masa njih ima koje kakve ono, hobije, borlačke veštine, cosplay, moma koja radi kao DJ bio i na Exitu nastupa i kude po Norveškoj, po ovde, onda razumeš, ljudi koji nisu samo sede i rade to, nego su sve strane, znaš, kompozitori, muzičari. Ali upravo ceo taj miks u stvari je napravio Skars. Pa eto, da. To je jedan primjer, ja mislim, jedan dobar primjer. Prvo jest, toga. Znaš, to je, znaš, moraš da imaš nešto što te vozi. Da. Ovaj, što ti pomaže da otključavaš neke ono, achievemente u životu, znači, da je mogo da boostuješ posle i neke... Reparelo skupljaš XP on sve vreme, pa, on, šta god radio, da. Ali moraš sve, da radiš. Ja sam recimo da primetio dešlo. Baš na toj board igri koju sam ti pominjao, pošto smo rekli, pre 15 godina smo počeli da radimo, imali smo, ne znam, i brodove, i neka ostrva, i ludila, pa se onda pojavila ona igra Game of Thrones sa... A board game. Board game, da. Pa smo onda tu videli da su već neke stvari koje smo bili kao smislili, tu već postoje kao okej, okay, super, ništa. Mi onda odemo kao korak dalje sa nekim boostovima da na ostrovima možda gradiš neke kule, stražare, ono, da bi se onda pojavio ponovo taj boost za Game of Thrones koji ima to. Znaš, kao... Imate insajdera koji prodaje ideje, ja da ti kažem. A nisam ja. Kao, kume. Kume. Ovaj, i mislim šta hoću kažem, drago mi je što kako vreme prolazi. I meni negde svest, ovaj, znaš, postaješ sve zreliji u tom smislu da počneš da razmišljaš kao neki profesionalci tamo negde, znaš, nije, ali sve to dolazi s nekim iskustvom još nekih stvari koje nisu samo igra. Znaš, malo odavde, malo odande, znaš, ovo si pročito video, doživeo, uradio, zaključio. Da, a dobro, to su ta životna iskustva, mislim, to je... Znam. Sad, na primjer, nam se desi, ovaj, baš smo nedavno seli da radimo ponovo na igri, radimo tako jednom u 3-4 mjeseca, sednemo i onda napravimo ono 10% igre. Napravili smo sve karakter sheetove, ono, mehanike kako će da rade, ne, counteri, gdje se šta ovaj broji. A to bukvalno sednemo jedno večer, to recimo pre nije moglo, tako mi se desi kad sam imao manje iskustva. Ovaj, sedneš i za večer smisliš, znaš koliko mehanike. Kretanje, kako će da funkcioniše dan, noć, ono, naš karakter i okej, okay, to smo danas završili, a sutra se opet uveče nalazimo da radimo. Znaš, to će bukvalno ono, niti pijemo, niti ništa, nego bukvalno samo radiš na igri. Pustimo neku ono, background muziku. Medieval tamo, neki, da. Ono. Nije više ni medieval, to mi već malo mi ono, nego sad je neki dark ambient, nešto. Ono. Jer treba sve da vuče malo na taj neki moment, da nije sve tako lepo i fino i divno, znaš, kad pustiš na medieval ambient, ono neke frulice, pa znaš, sve je onako fino, krč mi to, nekako mi to već malo, ono, nije mi dosadilo, ali treba mi sad nešto, sad sam napravio to. Baci ugo na Pillars of Eternity. Dobro. Jedan, znači Pillars of Eternity soundtrack, ima na Spotify, ne znam da koristiš Spotify. Slabo, ali da, ima da se skine, mislim i na YouTube i da, ovo, to je izvesni Justin A. Bell. Mnogo je, jedan od jačih soundtrackova koje sam čuo za tu fantasy igru, onako, ludilo. Plus oni to sve živo snimali, većinu toga. Da, kad pominjamo muziku, meni recimo mnogo znači, baš na Skarsu kad sam radio, i sad u zavisnosti od toga koji biom radim, ono, level design za neki biom, tu muziku slušam. I sad vidjet ćeš kad budeš došao, vidio si možda na šotovima tamo na Skarsu, ima onaj kao crveno ono... Nisam, ništa. Okay. Ja se sjećam prvi put, ranije, kad je najavljen igra i kad je to, tad sam pogledao, ali bukvalno sam bio fazon, neću ništa, ne želim da znam ništa u igri dok je ja ne prođem. Tu sam recimo slušao, to mi onako
nije bio pametan potez s moje strane, ali sam bio pustio neki ono dark ambient depression, užas neki od muzike. Norvešku si pustio. Ma neki, nešto onaj Cryo Chamber neki kanal ima, pa imaš tamo gomilu tih nekih ono. Imaš i medieval i sci-fi i kakve god hoćeš muzike, to su ono po sat, dva, tri traju ovaj, no, cool. Kompilacije, kolekcije tih pesama nekih. I onda pustim tako i to je naša ona muzika koja te, meni jako, jako mi je važna muzika kad pravim neki svet. Naravno. Bilo da ga radim ono kao block out, bilo da ga smišljam ono, narativno da hoće smislim svet, muzika mi je ta koja je ono ko Tolkiena, kao muzika stvara, kao u početku je bila tako. Muzika, to je no. To. I bukvalno i sad na ovom projektu kom radim, non stop slušam muziku koja mi ide uz projekt. I mnogo mi pomaže u kreativnom procesu tom da nešto osmislim. Da... Ne, jako je bitno muzika. Ali to kad sam radio, vidjet ćeš šta je bio kad dođeš tamo, vidjet ćeš kako izgleda, to mi je mnogo značilo da slušam muziku, ali s druge strane, kad sam to sve završio, trebalo mi je bar nedelju dana da slušam nešto drugo. Da se malo... Da izađem iz toga. Da. Tako da, ali, znaš, to su opet neke stvari malo eksperimentalne onako, ali, znaš, ko, super mi je da... Pa, nešto, mislim, generalno, meni muzika je, ne mogu da kažem šta je meni najbitniji element filma, prvenstveno, a igra, znaš, jer ne može jedno bez drugog, sve mora da bude miks pa, da. U dobrom odnosu, ne mora da bude savršeno da bude u dobrom odnosu. Ovo, ali, generalno, muzika, kad sam se to nešto bavio pisanjem, scenarij i tako dalje, iz hobija, naravno. Ovaj, onda sam u jednom momentu pravio sam playlistu muzike za moje venčanje, na primjer. I onda sam tako preslušavao sam Boga Oca neke muzike i onda umorim se od preslušavanja muzike. Jer to traje recimo 4-5 sati sesija, da. Sedim i preslušam. Umorim se. I mozak mi ode u ono alfa stanje, koje god je to stanje. Stanje umora gdje stvari se dešavaju automatski bez mog razumeš. Više ne čuješ muziku. Više ne čuješ muziku, ali sad ja u tom nekom relaksiranom stanju mozga, ne znam kako da ga nazovem, idem tamo gdje meni najviše prija. A meni najviše prija vizualizacija. Vizualna reprezentacija čega god. Onoga o čemu razmišljam. I pošto sam tad razmišljao o muzici, meni kako slušam stvar, tako mi se stvara scena. To je to, da. I kakva ta scena treba da bude da bi najviše odgovarala toj pesmi, to jest kakvoj sceni ta pesma idealno prija. Ja bukvalno kako ide pesma od početka do kraja sa svim svojim bridževima, razradama, uvodima, autroima, što god, svaka ta promjena ritma i bilo čega u toj pesmi predstavlja faktički tranziciju iz scene u scenu, gde onda emocija koju pesma ima, scena predstavlja, vizualno. To, brate, znači, bukvalno ovako mindfuck, ovako, pff, koji to, je? To. I bukvalno uzmem 10 pesama, nekih sam izabrao, i na osnovu tih 10 pesama sam napisao scenarij. Gde svaka pesma je jedna scena. Naravno, između tih svih pesama ja, ide i ono, neko vezivno tkivo, znači neke radnje koje se dešavaju. Ja sve to uzročno, posljedično, od početka do kraja jedna cela priča. I to sam zaboravio, jedno, mislim da sam taj dan, jedno 10 sati sedeo za računarom, slušao muziku i pisao. To je ono, samo jedan onako burst, kao puf. Imao sam ono priliku pričao, to da uradim. Sam ti pričao za test kad sam radio za Metlik. Znači, no. 7 dana sam radio nešto i 7. dan, recimo. I 7. dan. I ja stvori svijet. Da. I samo sam kliknulo nešto, gdje desilo se nešto i kao sad kad je naišao taj The naboj, fragment. Ne dirajte me, sklonite se, sad ja, sam. Da. Kao ništa, kumovi, kafa, drugari, izlazak, iš. Ček da saživiš, da. Sad je došlo, sad je moment, ono, zakačio sam, ono, upeca sam strunu neku, sam uhvatio, tako da. Ali to je sa kreativnim stvarima i to je, znaš, nije egzaktno. Pa, i to je vrlo zeznuto, kad treba da ga, ono, kad ti treba, nije na komandu, nije tu, znači moraš da ga pozoveš. Kad misliš o nekoj drugoj stvari, klikne, nešto se desi, vidiš, čuješ, primetiš, zamisliš i samo kreni.
Kao bukvalno otčepiš nekim čakom, neko ono otvoriš kao i kreći. Da, ali moraš da mu daš šansu da, da se desi to. Da, to je isto. Mislim, to je, znaš, s druge strane, lepi posao, radiš igre i smišljaš i sve je super i nivoe i sve to i to, ali opet ne možeš to na normu da radiš. Da, muka je kad ne ide. Da, to mi se recimo sviđa kod nas u, u firmi što, znaš, nisi pod bičem, sa, treba mi sad napravi sad. Znači, okej, okay, napravit ćemo, samo mi treba mali moment da se zalaufam, ono, da krenem, razumeš, da se ubacimo u, u mod i da to napravim. Da. Znaš, nije kao da si ono, u, ne znam, državna firma, ono, prekaš svira, kao, kao napraviš to nego. 10.000 reči dnevno, to je to. To, to, to. Kao, ili ono, ako si policajac, kao danas toliko, toliko kaznika. Molim lepo, brate, ja sam svoje ispunio. To je normicu. Da. Da. Nego baš imaš prostor da se ubaciš u taj ono, kreativni moment da, da stvarno možda napraviš nešto. Da. I to mi je super. Znaš, sviđa mi se taj pristup što ono, dosta je... Može delovati nekad haotično, ali opet iz tog haotičnog momenta se rađaju ideje i kreacije, znaš, ako je sve tako striktno i, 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 i onako... Da, meni je, na primjer, jedna, jedan od najlakših načina da se pobudi kreativnost je da pričam sa ljudima uživo, da sedim sa 2, 3, 4, 5 ljudi i da sedimo i pričamo ni o čemu. I onda kreće reč na reč. I onda da se vratimo na temu i da, to jest da dođemo na temu i da samo krene. I to, to su, to su onako, da kažem, nedelje samostalnog rada razmišljanja. Se rešu dva sata, bukvalno, da. Samo izleti napolje. To je recimo kod mene super ovde, što povremeno se ono, sastane ekipa i izbrainstormuje, ok, online jeste, ali ono, napričamo se na organizamu nekih stvari, možemo da testiramo nešto, ono, ako je neka manja iteracija, direktno u sceni, ono, šerujemo ekran i... Da, ne mora nužno uživo, jer samo je bitna živa reč u tom smislu. Živa reč, da, to je. Jer jedni drugi inspirišemo. U stvari, tu dolazi iz te potrebe da ti budeš malo pametniji od onog drugog i da ti malo dodaš na nečiju ideju, jer ti misliš da je tvoja ideja možda bolje. Tu postoji taj neki kompetitivni element koji na kraju rađa superiorniju ideju ili razrešenje. Pa da, to je ono, više mozgova radi zajedno. Da, tako je, tako je, tako je. Pa, to kao, oni, zimam procesori kad se nakače, brate, svi u rek i rendaj, brate, radi. To je to. Super. Carski, carski. Pa dobro, lepo smo se ispričali. Ovaj... Jesmo. Ja ne znam koliko, vidit ćemo koliko traje ova epizoda. Bila onako muška. To. Svega. Da, svega. I mače, i svašta, no, vojska, sve. Airsoftovi, gluposti. Da. Paganski bogovi i ostalo, da. Šta hoćeš? Da. Dobro, ja imam domaći zadatak da pogledam, da recimo kažem do proleća Leptiricu i da onda idemo da vidim Bodenicu uživo. Može. Iako nađemo Savin grob. To je još bolje. Još vodim bolje. Ja povremeno ekipu u moju iz Metheada. Baš smo skoro, pa pred zimu nešto, ovaj, organizovali se, pa smo na Povlen uzeli smeštaj nas, 10-11 je bilo. Vodio sam ih u Zarožije, vodio sam ih po Povlenu, pa smo strano otišli na neki... Tako, zimska šetnja? Ono. Ne, nije zimska, aha. Nije ono, jesen, ali topla jesen. Aha, ovaj. Dobro. Pa sam ih onda posljednji dan kad je trebalo kao naš ono, silazimo s planine, ajmo na Gradac. Da, ujutru smo ustali i umjesto da smo otišli pravo dole u Valjevo, se spustili s Povlena, rekao je čekaj sad idemo na jedno mjesto, pa smo se odvezli na neke, to su kao neki ogroman plato livade. Ne? Bio sam to, da, znam to. Ima jedna vikendica, jedna usamljena između dve planine i on dva vrha neka. Ne, ovo je mjesto gdje niko ne ide. Aha. Ovdje je neki ono, kao nešto gistro muzej, nešto, neki muzej, objekat. To što je lična vojnu bazu, taj objekat, da. To je kuća od nekog lika i to se rentira. Ono. Aha, okay. Ima i bazene i sportske terene, svašta nešto. Taj objekat. A okay, to drugo što si rekao, to je kao između ta dva. Da. To je bivši ministar policije, Dule Mihajlović. Aha. On tu ono, živi preko leta i to je ono... To se zove Kneževo polje, tako se zove. Da, ti oko jedno plato koje je malo ovako nagnut, nije u fletu, pa to je između, malo. Da, to je kao livada koja je blago, da. Onako zakriljena. E, ali ne, to, ovo gde sam ja vodio ekipu je... Da, to je vratno. Iza tamo negde i gledaš ono kad je lepo vreme, vidi se Durmitor, vidi se sve živo u daljini. Znaš, gledaš na tu stranu, ništa ne zahranja pogled. Kao jedna džinovska terasa ovako livada. Bukvalno kao
4-5 fudbalskih stadiona, no, mislim trave, ne stadiona, no, samo teren. I to ravno, znaš, tu ja dovedem decu, pa se jurimo lopte, bacamo avione, ne, neki leti. Ma, šou. Jedino ne sam da vodim kučići, pošto imam dve male pudle, da mi ne pojedu ptice. Na leti se neka orlušina, nešto, pa da, šta, da, maleći, ga, da, onako, ništa, da. Šta ja, 3 kila. Da, da. Zec je teži dosta. Kako ne? Tako da, tu smo bili otišli na doručak, sve što nam je ostalo od hrane smo odneli tu, izbacili ono, prostirki, piknik. Znači, pustili muziku na, na ovom Bluetooth zvučniku, neki malo etno, malo ovo, malo, baš je onako ugod. Da, šmekerski. Pa smo onda, pošto drugar ovaj što sam pominjao, Radujko, on se bavi, on larpuje čovek i zna da se mačuje, ono, znaš, kao, i onda smo našli neko, neke močuge kao da nam pokazuje kako, šta, kao, pa se malo mačuje, i onda vidiš kolega jedan koji uzima zvučnik i pušta muziku iz Skyrima i sad nas dvojica se mačujemo, a on stoji sa strane, drži zvučnik, cvike i pljugu, kao, on je muzika, samo ulazi u kadar, tako. Kao dva lika se ono bore i kao strane lik ono. Žika, brate, sa cigom. Muzikom. Pa smo onda malo, ne znam, ponovno sam nosio ono puškice za Airsoft, pa smo gađali, igrali se, znaš. Kao, to kad smo završili, e onda smo se spustili kao na gradac u, u Valjevo. Onda šetnja tu kanjon Graca malo tamo vamo. Ručak. I taman kad su mislili da idu kući, onda sam ih odio u Petričku pećinu. Da se slegne ručak. Da, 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 da. E onda je to bilo ono... kao Lord of the Rings, ono, bukvalno... Helm's Deep, što si rekao. Bukvalno. Da. I ima baš ta jedna slika koju smo napravili, svi su imali neke baterijske lampe i osvetljenje je ispalo bolje nego u filmu. Pozvaću ti sliku baš da vidiš. Ono. Da, da. Može, može. Izgleda ono, da si scenografiju i svetlo hteo tako da namestiš, kažeš u, ali si ga ono, školski pogodio, baš ko ono, tako ispalo. Tako da... Carski. Kažem, znaš, i dosta to znači, ono, i šetnje i sve. Da, da. Da. Planina, pećina, livada, to je to. Šume, šume, reke, potaci. Da. Ja jedino znam kod Valja, vrati kod Bore na ćevape da odem, to je... A, Rosulje, Bore, Rosulje, to vam baš ne izlazi iz Valja, da, s leve strane. Da, da. Jedno smo tamo poručili 100 ćevapa, to mi je jedan od podviga u životu, da sam mogu da izgovorim 100 ćevapa. Bilo je nas par. Mogli ste nešto i ostaviti. Da, ne, poručit ćemo 100, i onda nam je donao 100, ovako, brdo. 100 ćevapa, je. Ludilo. Sjajno. Da, dobri su ćevapi tamo. Da, dobro. No, nisam bio dosta dugo. Ovaj, pa, nisam ni ja, ali... Ja recimo kad idem na tu stranu, ako idem na planinu, pošto je to put za Povlen, taj... Da. Stane, ima tamo neka kafanica pored... Mislim, ima kafanicu, kafana, ono... Pored puta gde stavio busevi i svašta. Ne znam kako zvanično zove, mi to zovemo kod Velinki. Aha, dobro. Tu, ono, kad idu busevi za Bajnu Baštu, to oni stanu tu, kao, znaš. E, tu uzmeš komplet lepinju, pojedeš za ručak i ne treba ti ništa, ceo dan si u planini, trčiš gore, dole. To je to, da ti ušima do izjenja. Da, pritisom, da. Skoče, pa ispade oči, ono, da, uši se. Da ti, evo, anegdota, kad sam ja prvi put u životu probao komplet lepinju. Prvi put sam probao ovde u bloku, 21. bloku, kod Zlatiborca, pravili komplet lepinju, tad su imali roštilje ovde da raspale. I vodi me drugar, kaže, nisi nikad jeo komplet lepinju, a, sad da prošao. I vodi on mene, avgust, 3 popodne. Pa gde je to? Pa ne znam ja šta je. I on kao, ne, komplet lepinje. To se ne jede tako. I ovo me sad pita kao, šta ćete? Pa kao komplet lepinju. Pa kao koju? Kao full ili kao... A znači imaju to, nije ono kao jedna jedina. Ne? Da, ne, kao, hoćete celu ili... Kao, sa svim, to, i jaja, i pršuta, i sve, čvarci, sve. Čvarci, sve, pretop, onaj. Da, hoćete u pretop, preko oču, brate, jel to prava? Pa kao jeste, to vam je prava. Dobro, ajde, napravi ona meni. Ja sam je pojao, pojeli smo napolje, pošto oni nemaju za sedenje, pa tu neki štek, pojeli smo. I recimo, nama treba 10 minuta nazad do kancelarije, 5 minuta nakon što sam pojao, samo, brate, ako... ušima. Znači, to se čuje ono, bukvalno kao da je neka uzme neku turbinu. Iii, ovako, bukvalno mi ušima pišti. Ja ne znam šta je to. Pa ne, to pojedeš samo ako ćeš da hodaš. Nisam znao da je to u stvari visok pritisak, jer nisam imao pojma šta je to. Rekao, tebe razumijem ušima, šta je to? Jesi dobro? A rekao, dobro sam, nego nešto mi pišti u ušima. I sad on mene uporno pita jesi dobro, rekao dobro sam, pišti mi nešto ušima, ja ne znam šta je. Debil. Napad kolesterola. I kaže, ajmo brzo nazad u kancelariju, što tipa
40 stepeni, nešto. Ja uradio u banci. Kravata, košulja i sako. Ceva faza. Upakao, brate. Tad sam ja nikad više. Ne, ne, to je, znači, to je dobro ako ćeš pojedeš to i onda si narednih ono 10 sati i ne možeš ništa. Akciji. Piješ samo vode, ono žedan. Da, ali radiš vode. Nešto realno. A da, znaš, ono planinariš 20 km ili... Da. Ja u Londonu, kao ćete English breakfast, tako da, ajde, dajte link. A ja kao idem na neko predavanje, brate. Ne znaš šta je English breakfast? Da. English breakfast je kobasica, pasulj, jaja. Ne znam, izmisli, još ne znam šta. Šta imaš to ubaciš, šta nije? To je breakfast da idem da radim, brate, na brodogradilište, na dokove, da nosim, da vučem, da idem u rudnik. To je taj breakfast. Da. Ne da sedim u učionici i slušam predavanje o pisanju scenarija ili šta god, mislim. Naravno. Ma, mora se pazi. To se sve zalatice. Nisam znao, jebo. I onda sledeći dan, brate, može neki musti nešto paljivo. Može ništa. Da. Pa kao. Jeste, to je to. Znači, jaka hrana samo za jaku akciju. To je pa realno, rate, nije za ovo sedešnicu ovu našu ovde. Šta? Ja uđem ovde ujutru i izađem, ko zna, sad je dosta. To. Pa kao. Ništa, opet, lepo smo se ispričali. Jesmo. Ništa, kad bude sledeće nešto, opet... dođu da pričamo malo, da se družimo. Družit ćemo se. Bilo ekstra. Meni je ovo super, sad izlazim, lakše će mi biti da odem do kola, znaš šta je prošlo bilo. Sve znam, da, ovo je bilo easy. Znači, Milan je bio, ono, kralj. Ne, ono je bilo, ja sam, znači, taj CGA 2022 epizoda mi je bila, ono, baš gotivna, znači taj miks, ludilo. Idemo po parkingu i klik ćemo, gde će sada svetli. Javi se. Nisam onoga popio, samo ne mogu. Samo ne mogu da ga nađem. To. Dobro. Ajde. Ništa. Evo ruke ovako. Ništa, pričam sledeći put, to je to. Važi. Hvala puno. Hvala na pozivu, pa se družimo. Ćao. Ćao.